Dobro jutro, poštovani slušalci, slušate novo izdanje emisije Gnev Srbije. Ja sam Milan Milenković i sa vama sam danas do nekih 14-15 časova, kako nas ponese razgovor. Veki, ja smo sa vama danas. Putujući na posao, gledam moj grad u kome sam rođen i mislim se, ne samo sam rođen, nego da vam ne pričam da mi je deda bio paroh ovde u Beogradu, u jednoj crkvici maloj na Lekinom brdu, dugo smo ovde. I razmišljam koliko ljudi u Srbiji, koliko ljudi, pa i u inostranstvu, oni koji nisu živjeli ovde i koji nisu dugo ovde, ne razumeju malignu, zloćudnu prirodu Beograda. Mora se malo proživjeti ovde da se vidi koliko je Beograd jedan veštački, potpuno antisrpski grad. Ili da kažem kako god hoćete, kosmopolitski centar Balkana. To što je umeđu vremenu postao prestonica turbofolka, evropske prostitucije i tako dalje, to je ovo nešto u poslednje vreme. Ali taj duh kosmopolitizma koji Beograd ima, taj otrovni duh kosmopolitizma je vrlo težak. Nije on primetan onome ko danas dođe u Beograd. Dođe u Beograd i sad, ako uđe uveče, pa osvana svetla popalje, na njemu se čini ko da uplovljava u Disneyland, ono, direktno. Drugačije to izgleda nekome ko dolazi sa strane. I mogu da razumem onu prvu generaciju koja je došla u Beograd, koja ti interesovala mnogo da upoznaje grad, niti interesovala istorija grada, ništa. Došla, kuća, posao, što kaže onaj crkutan. Druga generacija se već rodi tu, malo drugačije gleda sve to, ali taj otrovni duh kosmopolitizma je neverovatan. Neverovatan u Beogradu. I dugo sam razmišljao otkud taj duh kosmopolitizma. Otkud u srpskoj prestonici, ili da kažem, otkud u srpskoj prestonici onaj duh koji je sve drugo samo ne srpski. Ajde, možda ću se ogrešiti ako kažem da je Beograd antisrpski u celini, daleko od toga. Većina stanovnika Beograda verovatno jeste patriotski orijentisana. Ali Beograd ima takav sklop stvari da je onaj mainstream, što se zove, ono glavno, ono što vodi celu igru u Beogradu, uvek izrazito antisrpsko, antitradicionalno, kako god hoćete. Uvek je taj čaršija, ono što se kaže, beogradska, ona je uvek antisrpska. I dugo sam razmišljao zašto je to tako, otkud to, kako se taj duh formirao. I onda sam tako, razmišljajući, pa sad, umujući, sa svom opasnošću sam pogrešio, naravno, a i vi ćete reći svoj sud o tome na kraju krajeva, došao do sledećeg zaključka. Beograd je do pre samo 200 godina, čak manje od 200 godina nego danas, pre recimo 180 godina, bio turska varoš. I to prvorazredna turska varoš. Ne dakle neka Rupčaga na periferiji carstva, nego jedan od velikih turskih gradova zajedno sa Nišom. Bili su tu i Valjevo i Užice, to su isto bili turski gradovi, ali to je Palanka. Niš i Beograd su bili veliki turski gradovi. I Srbi su tu u prvoj polovini 20. veka počeli polako da naseljavaju gradove i u tim gradovima su zatekli starosedeoce, Turke, Cincare i Jevreje, koji su živjeli u velikim gradovima. Turci koji, jedan deo tih Turaka, ne znam koliko vam je to poznato, ja čak znam potomke tih Turaka, su ostali ovde, posle uspostavljanja Kneževine Srbije. Jedan deo Turaka je ostao, čak su neki veru promenili, vratili se ili prešli u pravoslavlje. Za čudo divno, više njih je Anadolaca. Ja znam dve porodice Anadolaca, baš pravih Turaka koje su ostale ovde, da bi zaštitili imovinu. Bili su bogati, a priroda ljudska je takva. Kad je bogat, nije važno koje vere. Bogataši su posebna vera. To je ovako jedna posebna crkva i svi se istom Bogu mole mamonu. S druge strane, na periferiji grada su živeli, tadašnje periferiji grada. To je mnogo drugačije od današnjeg pojma periferije. Periferija je bio Dorćol.
nešto vračari i tako, su živjeli Jevreji i Cincari. Cincari koji su se tu naselili posle pada Moskopolja, sredinom 18. veka. Moskopolj je bio najveća prestonica cincarska na Balkanu, zapravo jedini veliki cincarski grad, koji su Turci sravnili sa zemljom, nalazio se u blizini današnje Kroje u Albaniji. I posle toga su se Cincari raširili po Balkanu, po Evropi i najviše se zadržali Makedonija, Kosovo i Beograd, Niš. U velike gradove, tu je velika mogućnost za trgovinu. To je narod, u tom trenutku bio narod lutalica. Gurbeti, sitni trgovci koji su vrlo često sam svoj imetak nosili na leđima ili u nekim kolicima, radili su na sitno, međutim veliki grad kao veliki grad, a i velike mogućnosti, pa se tu napravile prve trgovine, zanatske radionice i tako dalje. Jevreji isto tako posle proterivanja iz Španije su došli na Balkan i dole su živjeli, oni su glavno živjeli dole na Dorćolu u svom uobičajenom, što kaže, načinu života u getu. Duh tih ljudi je bio, opet kažem, nezavisno od nacionalnosti, jeli. Oni su prosto, duh kosmopolitizma je bio kod njih normalan. Sve tri grupe starosedelaca Beograda su bile kosmopolitske. Dakle, okrenute novcu, zaradi, trgovini i tako dalje. Srbi su dolazili pojedinačno u Beograd. I kako ko dođe, prvo dođe u dodir sa tim starosedelačkim stanovništvom. I počinje polako da, inače kako se ponaša čovjek kad dođe u tuđu sredinu. Pogotovo kad hoće da se zadrži u toj sredini, znači ne da protači, nego da se zadrži. Imitira. Gleda druge koji su tu već naseljeni, podražava njihov stil oblačenja, enterijer kuće, način ishrane, pa i versku praksu. Druge mu nema ako hoće da se tu zadrži, da ga ne odbaci sredina. Još u vreme moje mladosti reka Seljaka se slivala sa naših planina u Beograd. Ja se sećam tih ljudi. U masi su se okupljali u nekim zavičajnim kafanama i tako. Neki su mi danas prijatelji od tih ljudi. I sećam se njihove nesigurnosti i naprednutog posmatranja društvenih običaja u gradu. Od mode do načina govora, do slenga. Muškarci su teško gubili odlike rodnog kraja, žene mnogo lakše. 6 meseci i ne razlikuje se od neke Beograđanke. Muškarci, do cela života vidiš da ne može se odvojiti od zavičaja. Kod muškaraca je to malo dublje ugrađeno, a žene valjda po prirodi stvari uvek odgajane da promene sredinu jednog dana kad se udaju. Nešto, one su adaptibilnije u tom pogledu. Moje koleginice sa političkih nauka, da nekoliko nedelja im je bilo potrebno da nauče se oblače kao devojke iz grada i vrlo lako su se odricale zavičajnog dijalekta. Nekada je to umelo da bude čak i zabavno, taj prelazni neki period kad pređe s jednog na drugi, pa to imalo petanja samo tako, ali boga mi malo truda i tako to ide. Jedan broj tih mladih ljudi, muškaraca koji su dolazili iz tih, da kažem, poglavito dinarskih krajeva, su vrlo brzo postali plen ovih velegradskih devojaka. I nije ni čudo nikakvo, one su u njima instinktivno osjećale alfa mužjake, snažne, za razliku od ovih uvelog cveća beogradskog, ovih Đulića uvelaka. Devojčice su iskupljale onako na gomilu. Vremenom bi te devojčice uzimale pod svoje te momke, udaljavale ih od zemljaka, diktirale im modu, način konverzacije, usađivale su im manire i jednom rečju formatirale su ih u velegradske ljude. Palančanke opet obrnuto, gledale su da se što pre dočepaju nekog od ovog uvelog cveća da reše stambeno pitanje, što kaže neki mamin sin sa slabim životnim tokovima, sokovima, da kažem, prirodni plen tih devojčica, a to i onda,
70. i 80. bio preovlađujući tip među Beograđanima. Taj neotporni tip muškarca. I sad taj veliki strah provincijalaca, često i žena, da će u očima nove okoline izgledati demodirano, primitivno, gonio ih je da pribegnu socijalnoj mimikriji i da prihvate običaje nove sredine bez ikakve kritičnosti u tom prihvate. Ovo vam pričam zbog analogije. Ono što se dešava i dešavalo 60. 70. 80. kad se punio Beograd, isto se to dešavalo i 20. 30. 40. godine 19. veka. Srbi su dolazili u već formiranu jednu sredinu, koja je bila merkantilna u najvećem stepenu, dakle, orijentisana prema obrtu, novcu, zaradi i tako dalje. Oni su došli u taj svet i pribegli su mimikriji. Šta su mogli da rade? Nisu oni dolazili 100.000 za dan, nego danas dvojica, sutra petorica. Prosto morali su da pribegnu mimikriji i da u kosmopolitskoj sredini i oni postanu kosmopoliti. No, problem svake imitacije je što ona operiše samo formom, ne i sadržinom. Svako sa malo talenta može da oponaša glas ili način govora ili gestikulaciju neke osobe, ali ne i da pronikne u njene stvarne misli i osjećanja. Duh velikog grada uvek je zatvoren za prvu, a donekle i za drugu generaciju dođoša. Oni imitiraju, ali istinski ne pripadaju nečemu. Nešto se slično dogodilo i sa našim precima, sa tom prvom generacijom ili prvim generacijama srpskih montanjara koji su se naselili u Beograd u ranom, dakle, 19. veku. Došli su u dodir s jednim starijim, iskusnijim elementom koji je već živeo građanski i imao svoj takt, svoje običaje i koji je bio bez ikakve vezanosti za grudu, bez ikakve vezanosti za zemlju. Jer tada, Turčinu koji je ostao u Beogradu, zemlja više nije značila ništa. Da mu je Turska značila nešto, otišao, ne bi menio veru, ne bi ostao ovde. Da, Jevreji i Cincari nisu imali otadžbinu u tom trenutku, to je jasno, prema tome nisu ni mogli imati te instinkte za otadžbinu. Specifičnost Beograda je bila baš u tome što je staro gradsko stanovništvo bilo sastavljeno od drugog etničkog elementa, i to baš od elementa koji je bio krajnje kosmopolitski, dakle, orijentisan, budući da nije imao sopstveno tle. Oni su, Jevreji, Cincari, su, pa i Turci, držali trgovinu i zanate, s tim da, dok je trajala turska vlast, oni nisu dali se mnogo razmahnu, jer su ipak bili raja. Talentovana raja, sposobna, trgovačka, zanatska raja, ali ipak raja. Tako da po Turcima nisu mogli se razmahnu, nisu mogli da naprave velike biznise. Jednim skokom naši preci su prešli iz neolita u kome su živjeli po svojim selima u grad. I ti naši doseljenici su se snalazili kako su znali, mahom imitirajući takt te nove okoline. To što je stariji gradski element bio nesrpski njima nije smetao. I Srbi, i hvala Bogu na tome, nemaju tu vrstu rasnih etničkih predrasuda, ali u ovom slučaju nije dobro ispalo. Na starim fotografijama, ili ako nekad odete u neki muzej pa pogledate, ja preporučujem one u Miloševom konaku, tamo jedna sjajna postavka, jasno se može pratiti prelazak naših predaka sa tradicionalnog na gradski način života. Pored muža, koji nosi fes na glavi i ima na sebi praktično stilizovanu seljačku nošnju, već stoji gospođa bez marame na glavi i sa suknjom do poda. U sledećoj generaciji sve ostatke tradicionalnog načina odevanja zamenjuje neki redengot, visoka kragna, šešir. Sad je već okom nemoguće primetiti razliku između starijeg i novijeg stanovništva. Za jednu generaciju svi su izjednačeni. Opeglalo se. Prođe jedna, dođe druga generacija, ona se upegla pred okom. Koliko se ona unutrašnje upeglala, to je već drugo pitanje. U sferi duha ti naši starci su još držali i čuvali običaj i tradiciju, samo što u gradu sve to zadobija novu formu. Dobija novu formu,
odlazi se na školovanje u inostranstvo, poglavito u Beč, Peštu, Pariz, Berlin, i odatle se donose novi običaji koji se sada razumeju. Koliko toliko ne razumeju se ni oni dobro, ali se bolje razumeju nego da si iz Neolita direktno otišao u Berlin. Napravio si jednu međustanicu, Beograd, osetio si kaldramu, pa sad to drugačije deluje na tebe nego da si pravo skopaonika šibnu u Berlin. Dakle, od tog doba modernizacija postaje glavna srpska reč, koja se evo već vek i po ne skida sa usta svakoga ko se ovde dočepa vlasti. Već sve ono što je naše, što je za te prve generacije Srba po gradovima još dedovsko, to sve postaje prosto i primitivno, nešto od čega treba bežati i što treba stalno menjati. Svejedno čime, samo da se promeni brzo. Selo postaje dobro samo još da daje hleb i za teranje šege iz prdnje. Dakle, modernizacija je glavna srpska reč. Biti moderan po svaku cenu. Šta znači to moderan, o tom ćemo posle. Važno je samo pobeći od dede i babe, a nekad i od oca i majke. Što dalje? Ta priroda Beograda postoji danas. Zato kažem, ona je vrlo čudna. Beograd je modernizatorski grad, gonič Srbije u svakom pogledu. Tako da, dok u tradicionalnom društvu seljak i kad žutu paru nema, opet nije sasvim siromašan. Ima da jede, ima da se obuče, ima posed u stoci, u zgradama, u imanju, u zemlji. Ima posed. A nema ti para u gradu, ravno je tragediji. Jer tu nemaš ništa više. Kad nemaš pare, nemaš ništa. Na selu kad nemaš pare, još uvijek imaš mnogo toga. Na selu je para dobro došla, a u gradu je sve. I potreba građanina da dođe do keša je ultimativna. I pred tom potrebom padaju sve moralne barijere. Ne odmah i ne kod svih, naravno, ali novac postaje punonadležna činjenica gradskog čovjeka, čak i ako je subjektivno uveren da je ravnodušan prema novcu. Ali šta si u gradu bez para? Od čega ćeš živjeti? Dakle, Srbin iz ranog 19. veka u gradu može bude samo činovnik ili sitan zanatlija. Cincari i Jevreji, budući iskusniji i stariji, lako su se dokopali unosnijih poslova koje se tiču baratanja novcem, krupnijih privrednih poduhvata. Običan Srbin tog doba, ako nije imao škole u Beogradu, je mogao bude samo unutrašnji gastarbajter. Radi neke fizičke poslove i tako. Da nesreća bude veća, prvi školovani ljudi epohe postali su oni koji su bili seoski škart. Livada i njiva i stoka ne trpe bogalja. Dok škola trpi sve. U školu može sve se strpa. Tako da su seljaci svu onu decu koja su bila bolešljiva, pa su time bila balast za selo i za seosko domaćinstvo, za zadrugu, poslali u školu. Vuk, Dositej, gomila tuberana i ostalih bolešljivih mladića tog doba slila se u škole, u liceje, iz kojih je izašla puna prosvetiteljskih ideja i naravno još gore telesnog zdravlja. Društvo ih je nagradilo po prirodi stvari položajima, zvanjima, redovnim prihodima, vanrednim sinekurama, tako da se prva srpska inteligencija brzo nadgornjila svom narodu. Ona je postala taj neki upravni sloj, viši sloj društva, ali u sebi ipak nosila onu potajnu mržnju prema selu koje ih je odbacilo. I spremnost da nije, budući da nije ta naša inteligencija mogla se izdržava od makar kakve delotnosti osim prodaje pameti, da tu pamet iznajmljuje gazeći sva moralna načela. Oni ništa nisu posjedovali, su posjedovali samo to obrazovanje. Pa su ga iznajmljivali. To je zla kop srpske inteligencije. I zao duh te prve srpske inteligencije potekle baš evo ovde, u ovom gradu, koja je vaspitavala sve potonje generacije Srba i danas se osjeća u modernom srpskom društvu. Uvek je naša inteligencija spremna da izda sve
zarad lične dobiti. Nekom će ovo možda izgleda neozbiljno, to se desilo pre, dakle, 5, 6, 7 generacija se te stvari dešavale, ali nemojte zaboraviti, za istoriju jednog naroda to je treptaj oka. O čemu se u stvari radi? Duh te inteligencije se prenosio. Kasnije su došli drugačiji, došli su zdraviji i tako dalje, na kraju kraja sasvim zdravi. Ali ko je vaspitavao? Škola je vrlo čudna stvar. Tebe vaspitava učitelj i nastavnik. I ti od njega dobijaš gotove matrice. Ako te je vaspitavao onaj sa teškim duhom nekim, sa teškim nekim nasleđem, i ti ćeš to pokupiti, pa ćeš prenositi dalje. Duh srpske inteligencije se prenosi ovde kao bolest u krvi. Stalno se prenosi taj duh. I da ne pričam koliko je opačina srpske inteligencije izvela, da ne pričam kakvih je karaktera bilo u toj, kako su bruku pravili i sve to, moglo bi 5 emisija se napravi o tom. No, to je išlo uporedo s ovim procesom beogradizacije Srba. Uporedo je išao taj proces stvaranja te neke srpske inteligencije, koja zapravo bila sve, samo nije bila srpska. Ona je bila kosmopolitska po dva osnova. Odgajane u kosmopolitskoj sredini i drugo, odbacivanje od svojih roditelja, od i zadruge sa sela, je stvorilo taj zaoduh mržnje prema selu. Izgleda danas smešno, ali nekada je školovan Srbin sa tuberkulozom zavideo svojoj zdravoj braći na selu. On je to hteo da bude, čobanin i pastir. Kad čitate biografije učenih Srba iz tog doba, stalno provejava jedna ista priča. Na silu su me oterali u školu, bežao sam iz škole kući i tako dalje i tako dalje. Oni su zavideli onim tamo zdravima i pravima. E, kasnije kad su se dočepali zvanja i para, onda su pokazali drugo lice. Dakle, večita opterećenost Srba tim zapadnim modelima i utvarnim nekim opšte ljudskim vrednostima imaju svoj koren u tursko-cincarsko-jevrejskom miljeu Beograda i u zloj srpskoj inteligenciji koja se odnarodila već u prvoj generaciji. O tome postoje ubedljiva svedočanstva već iz druge polovine 19. veka. Čak i Živojin Mišić je pisao o tome, kaže, svako naše tele koje ode u inostranstvu i vrati se odande školu, ovo se misli da sad treba da zapoveda narodu. Dakle, to je druga polovina 19. veka. Vrlo brzo su Srbi osetili posljedice toga. U osnovu vidjet ćete da su u ono vreme ljudi gledali da žive u drugim gradovima. Kad god im se pružila prilika da žive u provinciji, u manjim gradovima. Tad je to bilo onako kao bolje od Beograda. Odbijao ih je duh. Jer su bili, još uvek su bili čvrsto vezani za grudu, pa ih je odbijao duh Beograda. Ne bih volio da me neko razume, ovde ni reč o tome da su Jevreji, Cincari i ti ostaci Turaka naneli neko zlo srpskom narodu. Naprotiv. Najveći deo Jevreja i Cincara je bio ponesen poletom mladog i zdravog srpskog naroda, pa su mnogi veliki ljudi naše istorije tog doba postali veliki nacionalni radnici i istinski srpski patrioti. Prosto državna ideja je strana narodima koji nemaju državu, koji su praktično narodi nomadi. Jevrin je kao i Cincar morao da bude, da bi preživeo, morao da bude adaptibilan i mobilan, nevezan za tle, koje vidi samo kao privremeno boravište. Šta će Jevreju ili Cincarinu hektari zemlje? Sutra tučin može ga otera. On gleda da ima pokretna dobra, dobra koja može ponese sa sobom, a najbolje pokretno dobro, novac i zlato. Jer relativno lako možeš veliko bogatstvo da spakuješ. Spakuj ti hektare zemlje pa ih nosi negde. Taj duh je usađen prvim gradskim Srbima, koji su u tom duhu gledali opštu sliku građanstva, koje su zdušno imitirali. Ništa nisu razumeli, ali su imitirali. Suprotno, do tada urbani nomadi, Jevreji i Cincari, su počeli da se vezuju za tle i da se žrtvuju za srpski nacionalni projekat, jer su osetili da je drugi vetar dunuo, da ih neće proterati, kao Turci. Turci lako, đana Kolac, đana Napolje, kod njih je to bilo tako, a Srbi, budući zaista
demokratično vaspitani. Dakle, ne govorimo o demokratiji kao obliku vlade, ono, demokratično vaspitani, brat je mio, koje vere je bio, ne smetati niko. I Jevreji i Cincari su počeli se oslobađaju u Srbe. Shvatili su da nije u pitanju ni glava, ni imetak, ni bilo šta drugo, ljudi su počeli žive normalno. I osjetili su polet od mladog srpskog naroda i mnogi veliki ljudi onoga doba, veliki nacionalni radnici su upravo bili Jevreji i Cincari, koji su postali odlični patrioti baš zato što su dugo živjeli u gradovima. Pa to nije imalo onu crtu, nije imao od koga da beži, nije bilo baki i deke koji ga proganjaju u opancima da mora beži od njih. Bio tu pa bio tu. Dovoljno je pomenuti, šta znam, Nušića, njegovog sina Strahinju, koji je oduševljeni srpski nacionalista, poginuo kao dobrovoljac u srpskoj vojsci, ili mnoge druge Cincere do danas, ili Stanislav Vinavera i mnoge druge Jevreje koji su delili sudbinu srpske nacije, čak učestvovali u našim ratovima, u našim mukama. Dakle, Srbin čim se osjeti građaninom, on se odmah osjeti građaninom sveta. Malo mu što je građanin, nego je odmah i građanin sveta. U prve dve, tri generacije to se nije osjećalo tako dramatično, ali je početkom 20. veka postalo gotovo pravilo. Do 41. godine građani Srbije su postali dobar domaćin svakom okupatoru. Dakle, ne govorim o Srbima, nego o građanima koji su pristali da budu građani, svaki okupator je dobar. A izjave o lojalnosti, denuncijacije u punoj meri svedoče o padu našeg građanstva. Ako nekom znači nešto, samo dvojica profesora sa Beogradskog univerziteta nisu potpisala izjavu lojalnosti nemačkom okupatoru. Da je srpski narod u takvom procentu bio lojalan okupatoru, ne bi im imali dva pokreta otpora. Dakle, šta hoću kažem, inteligencija je lojalna svakom okupatoru. To je dvojici svaka čast što nisu potpisala, ali to je kap u moru. Ali srpski narod kao narod nije potpisao, nije bio lojalan okupatoru. Ali Beograd je čudo, jel da? Da ne govorim o denuncijacijama, o tome što je Gestapo posle nekog vremena povukao kutije za cinkarenje, jer nisu mogli postignu koliko su Srbi jedni drugi cinkareni. Govorim i dalje o Beogradu. Dakle, za jedan vek smo prešli put od građana do građana sveta. Još jedan vek je bio potreban, to do naših dana, da se pretvorimo u stanovništvo koje nema ni daleku sponu sa precima. To je Beograd u kome danas živimo. Ajde, jedna pesmica, malo presečem priču, sušiše mi suste. Pustit ću ja veki. Vraćamo se u Dnev Srbije. Piše nam Ljilja, moja drugarica od Topole. Pozdrav od Topole do Begiša. Seti se vrućeg vetra. Cvilka i one posle mene došla u Beograd. I Nade Blanko igra Palančanku. Pozdravljam. Ma to je, kako ti kažem, najveći strah svake žene je da ne ispadne seljančura. To je, to kad vidiš kako žene časte jedna drugu, kad se posvađaju seljančura jedna, primitivko, to pokazuje unutrašnje strahove one koja vređa. Ona se plaši da ne bude seljančura i primitivka, pa onda to drugima kači, to je tako normalno. Ali to je veliki strah kod nas. Ne, biti demode, biti seljak, biti primit. Užasnog li straha. Strašnog li straha. Imenjače kaže, moj imenjak Milan, za početak svim snagašima želim sreću novu, a i vama na radiju da prvo obezbedite egzistenciju i malko više. Tebi posebno hvala na predivnim emisijama o pesnicima, tihi su ti streamovi, molim te pojače malo i glas i muziku. Na laptopu sam pojačao sve do maksimuma, ali se slabo čuješ. Pre neki dan se već neko žalio na to. Milanče, ja uopšte ne znam o čemu se tu radi. Ja sam izraziti konj za te stvari, tako da, evo, moj tonac je čuo, ako to nešto može pomogne, ja stvarno ništa ne znam o tome. Mnogo sam za te stvari glup. Dakle, o čemu pričah, da. O kosmopolitskom duhu Beograda. Naravno, Srbija ima i male gradove, nije sve Beograd. Neki od njih su bili turski gradovi, neki, boga mi, nisu bili turski gradovi. Turci su imali mali broj gradova u Srbiji, mislim, deseta gradova da su držali sve u svemu. Uglavnom, na rubnim područjima. U neka stara vremena,
ti mali gradovi po Srbiji su imali sopstveni duh, jer nisu naseljavani kao Beograđani u čaršiju u kojoj vlada već neki duh, već su ga gradili samostalno. Vremeno, međutim, a to jeste posledica komunizma u najvećem stepenu, odnosno ubrzane industrializacije, Palanke su počele da gledaju na Beograd iz žablje perspektive. Tamo je, dakle, u Beogradu bila administracija, tamo se živelo 20 godina ispred provincije, tamo su deca odlazila na školovanje i vraćala se u Palanku, zaražena glumljenim kosmopolitskim duhom. U malim sredinama, pošto su takve kakve su, svak zna svakoga, sve dobija groteskne crte. Svaka Palanka ima lokalnu budalu, lokalnog genija, omiljenog profu, lokalnog hipika ili lokalnog kosmopolitu građanina sveta. Dok je u Beogradu uživanje droge društveni problem, u provinciji je uživanje droge karta za ulazak u lokalno visoko društvo. Beograd diktira modu, diktira stil, diktira muziku i kulturu uopšte. Sad više provincija ne proizvodi kulturu, nego samo kopira duh Beograda. Provincija se povinuje Beogradu u dlaku isto kao kad su naši preci seljaci dolazili u dodir sa Turcima, Jevrejima i Cincarima. Samo ono prvo je bila imitacija, a ovo drugo je imitacija imitacije. Dakle, skorevictvo u najvećem stepenu. Zato se kaže palanački duh, jer on je imitator imitatora, više čak nije ni imitator. Imitator još ima i neke korene koji ga zadržavaju da ne napravi baš svaku opačinu. A Skorević nikakva ograničenja nema. On je potpuno slobodan. On je najslobodniji zapravo čovjek na svetu, ne zato što je podanik slobodne zemlje ili države, već zato što se oslobodio one snažne i teške, a tako plemenite vezanosti za tle, za tradiciju i za običaje. Jer čovjek koji je vezan za tle, za tradiciju i običaje, on nije slobodan. On jeste slobodan za podvig, za odbranu, za hrabrost, ali nije slobodan da se igra tim stvarima. Dedovi su naši bili slobodni jer su robovali tradiciji, običaju, jer su robovali precima. I u našim dedovima je sloboda živela kao zadatak svih zadataka. Unuci su slobodni od svega toga. Čak i kad su roblje, imaju neku svoju građansku slobodu. Oličano u tome da ne moraju da se povinuju velikim simbolima svog roda. Njima nije važno ko vlada njima, već kojim slobodama oni sami vladaju. A sve te slobode su se vremenom pretvorile u jednu, u slobodu da se živi use, nase i podase i da se to smatra vrhunskom, modernom, savremenom životnom filozofijom. Provincija tako jadno imitira upravo ovaj građanski i velegradski duh, da je to vredno samo žaljenja. Ona se, ta provincija unutrašnja, još nije oslobodila tla i nije se oslobodila seoskog duha. Dedovi dece u provinciji često žive na samo nekoliko kilometara od unuka u prvom selu. Ja sam imao takvu situaciju. U Kruševcu trećina, možda i polovina, da kažem, đaka u osnovnim školama u gradu su bili sa sela dolazili. Provincija se nije unutrašnje oslobodila sela, ali glumata da jeste. I sad redovno preglumljuje. Čak ne glumata dobro i pravi od sebe cirkus. Ja sam više nekih robespjerovskih, tih građanskih, slobodnih govora slušao u provincijskim kafanama nego u centru Beograda. U ovom drugom, dakle, u Beogradu se o slobodi i ne priča, jer se prećutno podrazumeva dobrovoljno odricanje od slobode i tradicije za tanjir čorbe, dok se u provinciji priča i što se ne misli. Priča se da bi se bilo dopadljivo. U najkraćem, dakle, provincija, nekad nepresušni izvor zdrave i sveže krvi, više nema sopstveni identitet. I samo je daleki odraz velegradskog duha koji diktira sve, od mode pa do sistema vrednosti. Provincija je postajala vremenom sve više i više kreativno impotentna i samo je sve više podražavala stil Velegrada.
Lokalne zvezde u provinciji više nisu ni sudija, ni učitelj, ni pop, ni oficir, već palanačka budala i lokalni političar. A taj političar, gledajte i samo kako izgledaju, nosi Armani odelce ko džak cementa na leđima da nosi. Ili ono nosi njega, ko će to znati. Gradska religioznost se odnosi prema tradicionalnoj religioznosti kao drama prema epu. Iz gradskog i građanskog verovanja iščezla metafizika i ona je samo suma znanja o religioznim idejama. Probajte da iz nekog gradskog vernika uklonite ono što je pročitana verska literatura i neće ostati ništa. Ako debatujete sa njim o veri, bez poziva na svete spise, taj nema šta više kaže. On je više nema u sebi. Srbi su, dakle, u odsustvu pismenosti i literature razvili tradicionalnu religioznost i običaje zasnovane na vrlo dubokim osjećanjima, na onome što je, dakle, prosećano i što je doživljeno. Gradski čovjek, kod koga je kauzalistika pobedila, dakle, odnosi uzroka i posljedica su pobedili svaku, razum pobedio svaku osjećajnost. Barataju samo prosvetiteljskom religijom, dakle, hladnim žarom vere, koja nije prošla kroz srce, već samo kroz glavu. Ovde je tradicija plitka, a običaj je sveden na ritual. Sabornost i crkvenost, dve su ključne reči gradske religioznosti, dok su naši preci sabornost uglavnom ostvarivali kroz proces rada, a crkveni nisu bili nimalo. Svako ko je živo na selu zna da se vrlo slabo i retko odlazi u crkvu. Naravno, u gradu postoji predstava o tome da seljaci ne rade ništa drugo nego po ceo dan visu u crkvi, naši preci su bili crkveni, to jest govore oni koji zapravo i ne znaju svoje pretke, pa i ne znaju kako je to išlo. Čak nisu imali ni zamisao Srbije o pravoslavlju kao nekoj univerzalističkoj veri. Još u vreme mog detinjstva, ja tu i pričah, stariji ljudi su na pitanje koje vere odgovaraju, ja sam srpske vere, ona je švapske vere, ona je hrvatske vere, turske vere. Nikakvu zamisao nisu imali o tome da je vera odvojena od naroda i da je nešto univerzalno. Duboko uverenje našeg seljaka da je pravoslavlje srpska vera, a ne da su Srbi samo jedan delić univerzalističke religije. Moderan gradski vernik, dakle, odbacuje tradiciju jer ga podsjeća na sopstveni, da li lični, da li porodični diskontinuitet sa njom. Pristaje on i na tradiciju baš ako mora, ali samo ako je on tumači. Bez njegovog tumačenja ta tradicija nema nikakvu vrednost za njega. Veri su se učili iz literature, od raznih otaca, crkvenih, i osjećaju onako jednu blagu mržnju, čak napetost u prisustvu onih koji su veru učili od sopstvenog oca, dede i tako dalje. Imaju nervozu prema svakome ko nije imao diskontinuitet. A opet sa druge strane, oni koji su kontinuirano verni osjećaju prezir prema onima koji su imali diskontinuitet. Običaji se uče danas u Beogradu od sveštenika, a ne od porodice, što je normalno bilo vekovima, od kad postoje Srbi, tako se jedino i učilo. A učestalo trčkaranje u crkvu se smatra prvorazrednim dokazom vere. Da ne ulazim sad u neke velike rasprave, ali gradska religioznost je čudna stvar. Odnosno, potpuno je obrnuta onoj religioznosti tradicionalnoj. Ne možeš ti u gradu da budeš vernik onako kako onaj vernik na selu. I sad o čemu se radi? Malo jeste problematično. Ne možeš da vučeš onu tradiciju, jer tradicija, kao što 100 puta rekoh, nije nešto što se stavi u džep pa se šeta, idem odavde do onde, nosam tradiciju, prepakujem pa stavim u drugi džep i tako. Pošto namjeravaš da i dalje živiš u gradu,
da i dalje onako religiozno šamaraš po ceo dan laptop, kompjuter, mobilni i tako dalje, sad ti imaš potrebu da zapravo negiraš onu prethodnu religioznost i da je ti u gradu formatiraš na jedan vrlo podmukao način. Znači ti sad formiraš jednu drugačiju religioznost i on kaže, ovo je religioznost. Naši stari nisu znali šta je vera. Evo, sad će da vide kako se to radi. Ja sam centar. To je problem sa gradom. Kao što je centar u svakoj drugoj oblasti, kulturi, privredi, čak i kad je nema, on je centar privredni. Jer je tu administracija. Makar nema ni jednu fabriku, Beograd će biti privredni centar Srbije. E, tako mora bude i religijski centar Srbije. To je problem. I gradski vernik zapravo hoće da misionari, da svima natura svoje skoro stečeno shvatanje vere. I jedino je on pravoveran, svi pre njega, a posebno oni koji su u teška vremena izdržali u veri predaka, bili su neznalice, ne znaju na grčkom jeziku da objasne sve ono što ih muči, metanoja, katarza, 300 čuda sa nema. Nema to ko je malo dotio versku literaturu da ne zna 100 grčkih reči, pa sad igra se time i tako. Dakle, nema vere bez kontinuiteta. Nema vere bez tradicije. Nema vere bez nereformisanih običaja. Ali građanin u svemu tome nema pojma. Ona vera koja se stiče u porodici, dakle, pre saznanja, pre kauzalistike, pre racionalnog shvatanja sveta, u najranijem detinjstvu, ona je veliki neprijatelj gradskog vernika, jer najviše govori protiv njega. Onaj koji je, jeli, gradski čovjek, pa je tako Boga dao pametnog i talentovanog, nadoknadio je za 6 mjeseci sve ono što su njegovi roditelji prepustili da mu prenesu za prvi 20 godina života. To je to. Eto, jutros postane religiozan, za 6 mjeseci nauči sve i svim objašnja kako to ide. On je za 6 mjeseci stekao sve ono što je neko drugi koji je bio u veri 20 godina mu bilo potrebno. Kakva je to arogancija gradskog čovjeka. Dakle, ovakvim stavima se bitno menja i karakter same vere. I izvodi se verska reforma sa potpuno građanska, iako se radi o veri, izvodi se verska reforma sa dalekosežnim i nepredvidivim posljedicama. Nije dobro da se verskim pitanjima bave oni koji su od juče u tome. Kao i u svakoj ljudskoj delatnosti. Niko neće sedne, ili bar ne rado, da sedne na stolicu stomatologu koji jutro završi fakultet. Ili hirurgu kome je to prva ili druga operacija. Niko ne želi baš da proba sreću sa novajlijama. Tako i ovo. Nije dobro, dakle, da se verskim pitanjima bave oni koji su od juče u tome. Kao što nije dobro da se predavanjima o pecanju bave one koji jutro skupio štap. Prosto, ili da se sad umetnost rezbarija svodi na to ko ima novije dleto. Neko bolje rezbari nego ko ima novije dleto. Tako shvatanje vere je građansko, dakle, razorno, kao i sve druge tvorine građanstva, razorno. Ono ne može drugačije da deluje nego poput bombe. Tradicionalista i gde razara potvrđuje. Jer nije unutrašnje slobodno na tradiciji. Građanin i gde potvrđuje razara. Jer je destruktivnost bitna odlika građanstva. Ono je destruktivno. Jer koren građanstva jeste, na tako je nastalo što je poricalo plenstvo i sveštenstvo, dva prva staleža. Ono se niklo je samo građanstvo na poricanju vere i na poricanju plemstva. Plemstva kao onoga biti u formi, biti, imati rang življenja. Sad ta isti građanin sprovodi sve moguće reforme. Budući da su roditelji koji su prekinuli, to je kod nas bilo masovno, prekinuli sa tradicijom, obično iz nekih lukrativnih razloga, svet gledali ideološki. Građanin drugačije ne može gledati svet. Novootkrivena vera potomaka je baš zato samo nova ideologija, bez ikakve veze sa tradicijom i običajem. Zato gradskom i građanskom verniku nije zazorno da drži predavanje o veri kad ga niko ne pita. A veoma mu je zazorno da ćuti i sluša one koji nisu kao njegovi preci
se odrekli vere u korist Šapolovine. To je vrlo interesantno. E, da im samo što kažu slušalci, da ne izgubim korak. Ana kaže, ne uživo. Dobro, dobro, dobro. Dobro, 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 dobro. E, tako nekako, Ana. Veljko kaže, dobar dan, srećna nova kalendarska godina. Srećna kad god dođe, što se mene tiče. I svaka. Ako to, da. Da. E, kaže, da, Darko, dobro. Darko, kasnije. I tek sada je moguće, dakle, u građanskim uslovima je moguće odvajanje vere od nacije i izjednačavanje sa politikom. Pokušajte samo da zamislite da li je pre 100 godina, 150, 200 godina bilo moguće odvajanje vere i nacije. Apsolutno nemoguće. To je bilo istoznačno. Jednostavno, nikom to u glavu ne bi moglo da uđe da se odvoji vera i nacija. Naši preci su bili potpuno monolitni, iz jednog komada saliveni, nisu imali problem razdvajanja razuma i osjećajnosti, ali tek danas, kad je građanin odvojio razum i osjećajnost, kad neprestano analizira, a više ne osjeća ništa, on počinje da razdvaja veru od nacije. Jedna stvar ih poznaćete po ome. Vrlo lako. Izvor vere prestaje da bude sam Isus i njegovo učenje. Već se verska pitanja razmatraju na nivou raznih svetih oca, odnosno svetih oca različitih nivoa, dakle, kao i koji su kao i sami novoverci tumači vere. Tako vera jednom izmeštena iz osjećanja, iz onog što je prosećano, počinje razdvojena od te nebitne tradicije, kako gradski čovjek vidi da tradicija nije bitna za veru, a naučena je ta vera iz brošura, počinje sada da biva u tumačenjima. Više nema ničeg podrazumevanog, ničeg čvrstog, ničeg prosećanog, doživljenog, već tamo postoji jedna beskrajna isprazna dijalektika u kojoj se dokazuje pravovernost, a u kojoj nema više žive vere. Samo se dokazuje ko je pravoveran. To je zanimljivo. Odnos prema crkvi se sasvim nadgornio odnos prema crkvi se sasvim nadgornio odnosu prema veri i Bogu. Sad je bitno kakav si sa popom, a ne kakav si sa Bogom. To je sad smisao gradske religioznosti. Bez popa vera je danas nezamisliva. Zamislite pre 100 i 200 godina, pa Srbin je popa viđao jednom godišnje, u najboljem slučaju. Zbog rasutosti stanovništva, zbog planina, zbog malog broja popova. Pop je bio samo, eto, jedan, kako bi rekao, vidljivi deo crkve, ali ništa toliko specijalno, pogotovo u Crnoj Gori, gde Vuk Karadžić piše da, kakvi, kaže, popovi slabo i živeli, nisu imali ni prihode i tako. E, i sad, to postaje puno nadležna činjenica gradske vere. Bog se pomerio da bi napravio mesto crkvenoj jerarhiji. Može crkva radi šta hoće. Može se sasvim odvojio naroda. Ali nema novoverca koji će stati na stanovište Božjih zakona, već samo na stanovište crkvenosti. Što najdublje podkazuje ključni nedostatak, dakle, svih građanskih vernika. Nedostatak koji je fatalan i nepopravljiv. A to je da metanoja, čuvena preobražaj, jeli, nije pronalaženje Boga, već pronalaženje gole religijske forme. To je ono što je problem i što ne može da se reši. Katolici su, baš zbog toga što su postali građani koji 300-400 godina pre nas, taj problem razrešili protestantstvom. Sad ćemo ga i mi, kao gradski ljudi, razrešiti na potpuno isti način, pre ili kasnije, stvaranjem neke vrste protestantizma u odnosu na tradicionalno pravoslavlje. Kako će se ta pojava ovde zvati, sasvim je nevažno. Uopšte ne sumnjam da će imati neko grčko ime. Bilo koje. Osim jednog, Katarze. Nikad se neće zvati Katarza. Ajmo jednu pesmicu da malo okvasimo usta. Veki, Skype.
Vraćamo se u Gnev Srbije. Kaže mi Velja, mislim da mešaš religioznost sa običajnošću i suprotstavljaš nepotrebno svetlost razuma sa običajima koji jesu izražavanje Duha Svetoga. Po paloj prirodi ljudskoj razum i običaj nisu idealni i uvek ih treba popravljati, a samim tim i ulepšavati. Pazi, osim što ovo sadrži jednu progresivističku ideju, dakle da se sve večito popravlja i ulepšava, a generalno tako nije. Mi živimo danas pad običaja tradicije, a ne njihovo ulepšavanje i popravljanje. To se golim okom vidi. Ali po paloj prirodi ljudskoj, prilično je verovatno da će baš po toj paloj prirodi ljudskoj onaj ko se krstio pre 10 godina biti najveći vernik i najveći poznavac. Baš zato što ljudska priroda jeste pala i odbacila tradiciju i običaje. Kao srž vere. Objasniti da vera postoji mimo tradicije i običaja. Jedno duboko, duboko nepoznavanje vere. Ne teološko nepoznavanje vere. Neko nepoznavanje predaka. To je taj diskontinuitet o kome govorim. Najveći branioci vere danas su deca iz komunističkih porodica. Najveći procenat, ne kažem svi. Upravo ti koji su jednom konvertirali, pa rekonvertirali. Stojan kaže, pa zar ti nisi ovo već pričao pre par meseci? Ne baš. Piše Periša. Ubre, Periša, ali si se raspisao. Nova godina je danas simbol izgubljenog identiteta i imena, kao i Facebook simbol površine, ne one kontrolisane u smislu, nego površine koja vuče nasukani brod od stene do stene, tek dok se ne razbije. I bolje da se razbije. Tek kada se razbije, ugledaće gde je i šta je. Uvek sam znao i razumeo zašto je sloboda teška. Zato što je neverovatna. Samo logosna sloboda je uski put. Samo uski put ima širinu. Stavimo se u perspektivu predaka. Oni gledaju od gore i svaki život koji ih isključuje je život samo živog i bednog. Pa ma kakvi su krv i duh su njihovog vinograda. Odriče li se dete majke? Ako se odrekne majke, kako da živi onda i kako je to onda dete? U svakom momentu treba reći u kakvom stanju sam sada. Obožen čovjek slobodniji je čovjek. Takav čovjek daje jaču reč. Takva reč dopire dublje i budi dublje. Takva reč vodi i rađa novu. Takva je reč živonosna. Čovjek koji zaposjeduje takvu reč moći će da voli. Što je veća ljubav, to veći dijapazon. Dobro, evo ovdje ću zastati, pošto je opština poruka. Dejan kaže, pozdravljajte se i siguran da je potrebno podeliti srpski narod na kategorije građanin i negrađanin. Slušam ovu pesmu Bore Čorbe, razumem sarkazam i kritiku, ali se pitam da jedan rođeni Beograđanin ode da živi u Čačak ili Kruševac i napiše pesmu o Čačku ili Kruševcu sa epitetima koje je poštovani umetnik koristio. Šta bi se u tom slučaju desilo? Pazi, jedina podela koja danas zaista ima smisla među Srbima je na građansko i negrađanskom. Sve drugo, mislim, to se vidi golim okom, ali kad hoće da se vidi. Na običajno i tradicionalno na jednoj strani i modernizovano na drugoj strani. To je jedna prirodna podela u srpskom narodu. Ja ne mogu da je napravim, kao što ne mogu da je zakrpim. Prosto je tu. Sa mnom ili bez mene. Da mene nikad na svetu nije bilo, pa se ništa tu ne bi promenilo. Stvar je u tome što definitivno ono građansko, samo pričam, jede, pazi, nadmoćni umovi, možda 5% ljudi, može da izbalansira u sebi Srbina i građanina. 95% ljudi to ne može. Oni će se nagnuti na jednu ili drugu stranu. Ne mogu to da izbalansiraju. Često na stranu građanstva. Sa svim kultovima, sa svim demiurzima građanstva. I to jeste jedna prirodna podela. Ti sad hoćeš da budeš, koliko, 60% građanin, 40% Srbin ili obrnuto. Taj miks, neki miks je privilegija vrlo malog broja ljudi koji to može nosi. Većina ne može. Zapadne u neku hipergrađanštinu. To je tako prosto. Tako ja mislim, što ne znači da to tako jeste. Kaže Veljko, naravno da ne postoji vera bez ispovedanja, odnosno običaja, koji jesu delo žive zajednice i upravo je suština takozvane građanine razbijanje žive zajednice. Živa zajednica se razbila onog trenutka kad smo promenili način života. Kad je jedna generacija, ona komunistička, porekla svoje pretke.
koja se odvojila od žive tradicije i napravila diskontinuitet. Onda je došla jedna nova generacija Srba, koja ja njoj ne odričem religioznost, ali tu religioznost vidim samo kao religioznost diskontinuiteta. Nisu imali oca koji ih je učio tome, majku koji ih je učila tome, nego su morali da idu u crkvu. To je sasvim jedna druga vrsta religioznosti, to je religioznost diskontinuiteta. Ona ima neku svoju vrednost, tek će budućnost pokazati kakvu. Ja lično mislim da sve što je odvojeno od običaja i tradicije, odnosno sve što reformiše običaj i tradiciju, vodi reformaciji. Reformacija je protestantizam. Ja to tako mislim, što ne znači da sam ja u pravu, naravno. Milanče, ova emisija ide pod kultura ili klasično pod gnev Srbije rade. Poštovanje, hoćete noći da nastavite emisiju da je preslušam večeras? Počeo sam da slušam i baš je super, ali moram po sanke za decu, pozdrav Vlada Čačak. Biće to reprizirano u toku dana i okačeno na YouTube, jel? Reci mi, kaže Stojan, pošto mi je želja postane seljak u smislu tradicije, kako da zaboravim da mi je keva iz Niša, deda iz Ljubljane? Živi na selu, jedna, dve, tri generacije, sve će se izmeniti. Način života, ti možeš promeniš lično način života, mora proći vreme. Da se to uspostavi. Ti nikad kao gradski čovjek, kao ja što sam probao, ne možeš postaneš seljak. Ne kao što su ostali seljaci. Možda imitiraš. Ja sam na selu bio obrnut, jeli, pa sam imitirao seljak i vrlo neuspešno ostao. Vrlo neuspešno. Shvatio sam da tek moja deca su počela, recimo, da razlikuju sa kilometra ili dva. Kod one topole, kod one jasike, počeli su sa ostalom seoskom decom da prepoznaju drveće na daljinu, da zna koje vrste. Ja to nikad nisam uspio do kraja. Za dobar deo drveće mogu sam glavom da udarim u njega i ne znam šta je. A moja deca su to već naučila od druge seoske dece i oni su već bili bolji od mene u tom pogledu. Unuci bi bili već potpuno, da sam ostao tamo, unuci bi već bili potpuno seljaci. Bez greške ikakve. Možda će se, kaže, i ovi stariji penzioneri, ja među njima, Dragan kaže, opametiti i bojkotati kupovinu Bus Plus karte koja je poskupila 30 i 45 puta i to širiti po prodavnicama ili gde god se nalazi da raskrinkaju laži ove vlasti koje većina lako ni dala svoj glas. Da. Da. Kaže Marko, dobar dan, Milane, može jedno pitanje. Kad je naša crkva izbacila cenovnik svojih usluga jer onda moraju da imaju i fiskalni račun? Nemam ja pojma da oni imaju cenovnik ili nemaju cenovnik. Veruj mi, pet para za to ne daju. Imali oni, nemali cenovnik. Ja ga teram ko što sam ga terao, ko što ga moj otac terao, moj deda terao, ja nisam vezan za to, tako sa gledam cenovnike i te stvari, jer ne vidim, neka mi neko zameri ili ne zameri, ne vidim popa kao središte vere. Središte vere je samo Bog. Ja verujem u direktni link. Verujem u link između čovjeka i Boga. Tako ja kapiram veru. Ne znači da sam u pravu, naravno. Pominjao si da su školarci bili ti koji su predstavili škart srpskog naroda. Šta ćemo sa 1300 kaplara? Ti stvarno misliš da je u tom trenutku bilo samo 1300 školovanih Srba? Ti 1300 je pristalo na to. Verojatno 5000 ili 10000 nije pristalo. Vidi se 1300 kaplara i svetleće oni u našoj istoriji, ali to nije većina srpske inteligencije bila. Čak ni znatna manjina. Ti znaš da su školarci prvo spasavani, puna Nica, pun Pariz, pun Marsej bili srpski školaraca. Ovi su hteli da se bore. Marko kaže, takođe i ja tako verujem, a crkvu vidim kao hram, samo sam bio ciničan u vezi cenovnika. Pa znaš šta, ja nikad u životu svome popu nisam dao, odnosno nisam dozvolio da on traži. Ja sam mu dao koliko sam ja imao da mu dam. Da li mu se svidilo ili mu se nije svidilo, nijedan nije imao reklamaciju, ali desilo mi se, evo priznajem sad vrlo nerado, da sam odbio uslugu jednog popa koji mi je tražio tačno određenu cifru, rekao sam hvala, napusti objekat. Tako je bilo. Kaže Tex, zdravo, je svidio kako u Blicu verglaju mase na EU priču, kako je većina za Evropsku uniju? Ma kako većina? Svi. Većina nije dovoljna, to radi se o svima.
Ne, većina kakva, crna većina, svi. Ima jedno dvojica negde u planini koji nisu za to i to je to. To je to, možda dvojica u Srbiji da nisu za. E, da nastavim šta sam htio da kažem još, dakle, preci nisu znali ništa. Njihovi običaji, njihova tradicija, sve je to nesavršeno, sve to treba popraviti, ograditi po građanskim načelima, večite. Priče o racionalizmu. Nisu umeli da veruju kako valja, mi umemo. Nisu znali što je tradicija, to je jedna danguba. Mi znamo svake 2-3 godine stvaramo novu tradiciju, a baš ide. Nisu znali da je pametno ne ginuti za veru, nego je prosto odreći se kad zagusti, pa izvršiš metanoju, vratiš se kad više nije gusto i stvar sređena. Mi to danas najbolje znamo. Oni, dakle, nisu znali ništa, sem da kopaju kose, da čuvaju veru, tradiciju, običaje, da bi pomoću njih sačuvali ideju slobode, kao najvišu vrednost u našem narodu. Mi danas, istina, sem nekih individualnih sloboda, nismo u stanju da se za druge izborimo. Živimo okupirani i živimo kao roblje danas, ali zato sve što znamo, što predsu, znamo sve, dakle, a predsi nisu znali ništa. Oni bili slobodni, ne znajući ništa, mi roblje, znajući sve. Školovani smo, pametni smo, taze smo u svakom pogledu. Još nam se vera nije potrošila kao ona stara dedovska i pradedovska koja je olinjala usled duge upotrebe, pa su morali da je zanovimo, onako kao cipele ili neki drugi odevni predmet. I šteta što naši askurđeli nisu živi, imali bi od nas mnogo što šta nauče. Nosimo odela naših okupatora, okupatorsku kulturu prošaramo do duše po nekom religioznom brošurom. Koliko da se vide smo Srbi, prihvatamo okupatorski politički sistem, dakle demokratiju, parlamentarizam. Naše žene izgledaju kao Parižanke. Ne bismo ih štapom takli da nisu depilovane, da nisu doterane, moderne, obrazovane u duhu epohe. Decu od malena učimo da su četiri najvažnije stvari na svetu Bog, pravoslavlje, srpstvo i evropske vrednosti od političkog oblika do tehnoloških zezalica i sokoćala. Kako danas može pravi srpski nacionalista i pravoslavni vernik da se bez kompjutera i mobilnog telefona izbori za veru i naciju? U tome se vidi tehnološki progres, a ne zapadnjačka sredstva za kontrolu umova. Ono malo tradicionalista što je još preživalo ovde, one male neke enklave duha, autentičnog srpskog duha, koje postoje još samo po planinama i u zabitima, izložene su sve skupa višestrukom napadu. Sa jedne strane davi ih televizija, mediji, sa druge strane kinjih politika, ali najpodmukliji udarac dolazi iz pravca na njihovih zemljaka, Srba, građanskog duha, njegovih jednonarodnika i jednovernika. Sami skoro probuđeni, oni hoće da i tradicionalistu probude iz dubokog istorijskog sna i da mu nametnu svoje tumačenje istorije i vere, kao i zadatka koje epoha nosi. Istorija svoje najdublje tajne, pa izgleda i vera. Ne šapuće patrijarsima i Obami ili Putinu, nego šapuće onima koji su juče postali građani, vernici i tako dalje. Ti najnoviji, njima istorija sve tajne šapuće uvek. I znanje teče ka njima, i sve teče ka njima. To je priroda građanstva i građanskog duha. Pomisao da neko u planini može bolje razumeti život od građanina je danas gotovo smešno. Ko zaista veruje u to? Građanin razume sve, jer on je homo novus, neonatus. On je tu da vlada, da sve objasni, da preformatira sve duhove u pravcu svog večito izmenjivog pogleda na svet. On je tu da nametne svima metanoju, jer ako je prošao on, ko su ostali, pa da ne prođu? Svi moraju da prođu.
Sudbina Srbije danas, dakle, kritično zavisi od te šake tradicionalista koji žive negde po čukama i po kršajima i od njihove sposobnosti da građanske ideologije ocene kao budalaštinu i da sačuvaju kult predaka, da sačuvaju drevni pijetet, odsustvo kritike u odnosu na tradiciju i običaj, na plemenske toteme i kultove. Dakle, odsustvo kritike. Otmeno, dakle, do samoponištenja i smrti služiti pradedovskoj veri, pradedovskim kultovima bez reformisanja, služiti drevnim simbolima roda, koji sežu u prastara vremena, ko zna gde se to gubi u vremenu, i nositi Boga u srcu, a ne na ustima, to je ono čega zavisi opstanak srpskog naroda. Iz gradova taj opstanak neće doći. Ako podlegnu ovi poslednji, ti koji žive na čukama i na planinama, na kršajima, ako i njih ponesu građanska raspoloženja, Srbija će umreti. Ako preživi u građanskom ključu, zvaće se ne Srbija, nego će se zvati planeta građanija, ili tako nekako. To kaže Žak Milane, ne znam da li sam te dobro čuo ili dobro shvatio. Svako preispitivanje tradicija i običaja je put reforme, reformacije, to je protestantizma. Ali sveštenik je u pravoslavlju posrednik između Boga i ljudi, pa nije li onda lični odnos sa Bogom neposredan, ako sam te dobro čuo, deo tog istog pristupa? Deo. Ja sad ne razumem ovo pitanje, ali da probam ti objasnim onako kako sam razumeo. Svako menjanje tradicije i običaja, pa makar se ono zvalo usavršavanje, jeste reformacija. Nema menjanja tradicije i običaja. Vrlo opasna stvar. To je jedan ovako tipičan građanski, pa čak i komunistički pristup stvarima. Znači ono, promeniti, stvoriti novo, bolje. Društvo progresira. To kao da slušaš one priče 4, 6, 7 komesarski. To su vrlo opasne stvari. Tradicija i običaj, oni jesu promenljivi, ali ne pod dejstvom svesti, ne pod dejstvom ideologija, nego sami. Oni su sami nastali, sami menjani. To nije neko seo pa se dogovorio da ih promeni. Oni se menjaju, živi su, još uvek su živi, još uvek to onako živucka, od sela do sela su malo drugačiji, tako. Ali, da li je sveštenik posrednik između Boga i čovjeka? Ne znam. Ja samo kažem da ja mislim da nije, a možda i jeste. Meni lično nije. Jer kako da se obratim Bogu ako sam slučajno negde daleko od sveštenika u pustinji, da potrčim do obližnjeg sveštenika? Mislim, ja verujem u direktan link. Verujem da je čovjek direktno spojen s Bogom, a kažem, to je moj osjećaj koji naravno ne mora biti tačan. Kaže, Aska, Milane, za tebe lična poruka, živ nam bio. Aha, hvala ti, Sokole. Da. Vekio ćemo dobro, još neku muziku puštamo pa idemo na pauzu. A šta misliš o tome? Ajde, jednu pesmicu pustim pa nastavljamo pauzu posle. Vraćamo se u Dnev Srbije. Šta je stiglo? Aha, dobar dan. Bojane, dobar dan. Evo, dogovorili smo se. Sad će Veki to da vidi. Zatim Skype. Kaže, Viktor, dakle, čuli smo o tebe da pravoslavni hrišćani nisi, jer veruješ u direktan link ka Bogu. Ne znam šta ti kažem, onda si tako čuo. Dalje, kaže, koja je to vera u koju veruješ? U Dositejevu ili u veru Svetog Save? Ja verujem u veru mojih dedova, Viktore. I dodajem u neprekinutu veru mojih dedova i roditelja. Ne znam ja koja je to vera. Da li je to vera Dositejeva, Svetog Save ili neka treća? Ja sam je dobio na nivou na kome nisam ni znao, kao dete. Nisam ni znao da li je to ova ili ona vera. Dobio sam je onako integralno. Nisam kršten u 20. godini na svojim nogama, pa da primim neku definisanu veru. Onako kako su mi preci preneli, tako sam primio. Pogrešno, moguće. O veri treba pričati drugima samo kad te pitaju. I posle ove rečenice sledi jedan traktat, otprilike na dve strane A4, Viktor, koga sam upravo izla pitao o veri, napisao je traktat. Viktore,
Kaže, ako se živi pravoslavlja, a ne prepričava, onda će ljudi vidjeti živu veru u Boga u koga veruješ. I onda čita verski traktat na tu temu. Nemam ništa protiv. Što se mene tiče, slobodno. Da vidim, da, Veljko piše, što se tiče menjanja običaja, to je jednostavno istorijski netačno. Običajnost je jedan živi, samim tim promenjivi organski deo narodne svesti kroz neprestano usavršavanje. Nema usavršavanja u istoriji. To je građanska progresivistička ideja. Nema usavršavanja, postoji tok. Nekada tok ide gore, nekada tok ide dole. Ne postoji progresivizam, to je pronalazak racionalista i građana. Slažem se da se tradicije i običaji menjaju, to je tačno. Ali nekad se menjaju nabolje, nekad nagore. Nema definicije ono kao obavezno ide nagore. Dalje nastaje veliko vezivanje za takozvani direktni link sa Bogom i upravo protestantska građanska postavka koja odbacuje živu narodnu zajednicu kao telo Hristovo koje se sabira kroz saborno bogosluženje i kroz svetu čašu. Tu istinu naši stari su odlično znali i svjedočili je svojim životima. Ne znam šta ti kažem, Veljo. Ja isto mogu ti kažem koji Viktoru. Ja naučih onako kako su me otac i deda učili. Ne znam kako ste vi učili. Verovatno smo učili na različitim izvorima. Ja nemam ništa protiv. Kaže, ova muzika je običajna i tradicionalna. Nije ni običajna, nije ni tradicionalna, ali ovo nije radio tradicije i radio običaj. Prosto. Naravno, nastavlja dalje Velja, i ovo je potvrda da se izražaj može pronaći različitim načinima, ali uvek paziti na načine svoje zajednice, to jest izražavanje istine i suštine života u sabornosti. Kako ti kažem, moj i tvoj deda ne bi razumeli ovo što pričaš. I verovatno i tvoj deda ne bi razumeli ovo što pričaš. Tako je prosto. Mislim da si najvećim delom kroz ovo što si napisao zapravo, evo još jedna poruka Veljina, izvinjam se, nisam je odmah video, uvesti u ravan oni koji su se povratili u veru sa građanima i građanima je pogrešno učitavanje sadržaja. A kako da učitamo sadržaj, kako ti učitavaš sadržaj da neko nije odgajan u veri, nego je saznao za veru u zrelim godinama kad to više nije bilo opasno po karijeru? Kako je došlo do diskontinuiteta? Kako je uopšte došlo do diskontinuiteta? Mada ova emisija nisam imao nameru da govorim o samoj veri, nego o gradskoj religioznosti, uopšte ne želim da ulazim u teološka pitanja. Nego prosto sam govorio o građanskom shvatanju stvari. Od nacije, vere, politike, svega toga. Ali dobro, ovo su neke stvari, ja priznajem da ne razumem ovu modern pristup veri. Uopšte ne kapiram to i bez veze me polemišljam sa nečim što ne razumem. Intimno, uopšte ne razumijem te stvari. Kaže, Viktor, traktat nije moj, nego od monaha Kalista, gde on piše kako su Srbi verovali pre u Boga. Pročitao sam ja ovaj traktat, nego je previše obiman da bi ga čitao celog. Ali je monah Kalist kaže, evo recimo prvi pasus, u tom vremenu postili smo sve postove. To je tačno, tako je nekad bilo. Roditelji su bili pobožni, osobito majka. Tačno, žene su u Srbiji religioznije od muškaraca. Svaki nedelje smo išli u crkvu. Noseći najmlađe dete u naručju, majka je tada ljubila vrata crkve, zatim ikone. Pa šta je sad tu neobično? To i danas radimo, tako? Mi, starija deca, činili smo ono što i ona. Sveštenika sam poštovao i plašio sam da se kao Boga. Okej. Okay. I tako dalje, kaže, u 15. godini upoznao sam nekog doktora iz Ražnja koji je govorio, u ovom narodu pred svakom kućom su venci ljute paprike. To znači da je narod zdrav, svi idu u crkvu, mole se. To znači da veruju Boga, a ne veruju doktoru. Za mene ovde posla nema. Eto, venci ljute paprike su dokaz da narod veruje Boga. Ima li boljeg dokaza? Ja, ajde, da prekinem ovu priču o religioznosti, to je, tu svaki ima pravo, a niko drugi ne. Prosto govorio sam o građanskom shvatanju religije, o građanskom shvatanju običaja, o građanskom shvatanju tradicije. Vi danas ovde imate reke vernike koje nikad nisu svojom rukom ocekle badnjak, nego su ga kupile sa tezge.
i spaljuju ga u električnim šporetima ili na terasi ili ne znam gde već, jer ognjišta više nema. Sve trpi promene na ovom svetu. Običaj, tradicija, sve, tu se slažem s Fejkom, običaji se menjaju. Samo nisam siguran da su usavršeni. Imamo primere starijih naroda. Običaji koji su dugo gradski postaju okamenjeni. Oni se ne razvijaju u pravcu ka dobro ili loše, nego u pravcu kočenja. Potpuno kočenja. Tako da vi imate sve stare narode, da li su to Indusi, da li su to Jevreji, da li su to Kinezi. Običaji su do stote decimale definisani. Jevrej može da pređe danas iz Ukrajine u Ameriku, u zajednicu jevrejsku u Ukrajini i u Americi, običaji su u dlaku isti. Nema nikakve razlike. Dokaz živosti nekih običaja je upravo to što od sela do sela su različiti. Dok se to dešava, običaji su živi, tradicija je živa. Kad se običaj ukoče, ukočio se sam narod koji nosi te običaje i tradiciju. Nisam ja siguran da je usavršavanje baš prava reč. Moguće, šta ja znam o tome. Ali namera mi je bila, govorim o Beogradu, namera mi je bila, govorim o tome kako Beograd imitira veliki svet i kako je kosmopolitski, a onda Palanka imitira Beograd, pa i ona postaje kosmopolitska. Na kraju je onaj seljak koji ima televizor i on imitira Palanku. Pa i on postaje mali kosmopolita. Samo onaj ko je pošteđen medija, ko je pošteđen velikih turbulencija, promjena, šta je sve prošlo preko Srbije za 100 godina, šta nismo imali, dakle skoro da se ne može, nismo imali samo šerijatsko pravo u posljednjih 100 godina, sve drugo je pretrčalo preko Srbije i polomilo kičmu ljudima, čitave porodice su se cepale, otpadale od vere, običaja, tradicije, vraćale se, to je užas, jedan bio košmar. Pretrčalo je monarhija, kapitalizam, socijalizam, komunizam, šta god doćiš je pretrčalo preko ovoga da bi se opet vratili u ništa i tako stalo. Problem sa građanom je što ne postoji ni jedna tvorevina duha koju on ne može, odnosno nijednu ne može da doživi osim kao ideologiju. Dakle, a ideologija šta se radi s njom? Nameće se. Ima da bude ovako. To je problem sa svakom ideologijom, da li je tom, šta treba da postaviti, šta hoćemo da postavimo umjesto marksizma? Hoćemo li onda da postavimo neoliberalizam, religioznost, šta hoćemo da postavimo danas kao ideologiju? To je glavno pitanje. Možemo li išta više da razumemo van ideološkog ključa? Da to bude tiho, da ne bude komesarski, da se ne izvikuju parole, da se ne pritiskaju drugi da pristanu nešto. Šta hoćemo? Hoćemo li nešto ostaviti izvan tog građanskog pogleda na svet i hoćemo li prestati da namoravamo jedni drugi, da prihvatimo nešto? Ne moram biti u pravu ja, ne mora biti u pravu nečuć, ne mora biti niko u pravu i mogu svi biti u pravu. Ali šta znači nametati svoja shvatanja? To je vrlo opasno i vrlo štetno, jer onda ideologija počinje razara sve. Nas su ideologije tukle više od veka. Nas razbijaju sve moguće ideologije. I naravno, nijedna ideologija nas nikad nije spojila. Sve ideologije su nas samo dalje razdvajale. Telefon ubaci. Tako da, što se više delimo, ja se slažem, postoji neka prirodna podela među Srbima, ali i ona treba se poštuje. Ali ako uvodimo nove i nove ideologije, nove, 100 ideologije različitih, što ih je više, na kraju će sve da se svedu na jednu, na građansku. Kakva god bilo. Ono što kaže Oslav Špengler u svojoj osnovne glavne teze ovoga što sam i govorio danas, jesu zapravo od Oslavda Špenglera, nisu moje teze, kaže Oslav Špengler da ćemo živjeti, tako kaže on, 20. godina, a sljedećih 200 godina ćemo živjeti u komunizmu svake vrste. Pritom, on komunizam ne govori o komunizmu kao onom bukvalnom socijalizmu ili komunizmu, nego o građanskim društvima, građanskim sistemima u kojima ćemo živjeti sljedećih 200 godina u komunizmu svake vrste, znači uvek će biti ideološko društvo. Uvek će, gde postoji ideologija, postoje davaoci i primaoci ideologije. I tako možemo trigamo čitavu večnost. Velja kaže, čekaj sad, toliko si se raspisao, nađem gde je šta,
Naravno, nikome i ništa ne nametati i ne deliti, nego sabirati. Čekaj, vidim da li imaš neka poruka. E, da, to je to. A naravno, ne nametati. Svoj stav čovjek iznese, ali ne pada na pamet, saslušavam nekog da li je pristao na ovo što sam ja pričao ili nije pristao. Baš me briga. Ne pričam ja ovo da bi neko pristao. Ja i ovdje iznosim jedno svoje viđenje, kao autor, već kako god hoćete, iznosim jedno svoje viđenje stvari. A sad, svako ima pravo jeli na svoje viđenje. Dobar dan. Dobar dan. Da? Stanislav Živni. Zdravo Stane, gde si, srećna ti nova godina, Burazeru. Šta radiš? Ma dobro, ja slavim našu. Pa dobro, koju o, god. Ovu notiram. Dobro, kako god. Vidim da je zanimljiva priča. O tome smo nešto i razgovarali, što se polako to na neki način kristalizira stvari. U iznačavanje i tako dalje, u religiji. Ja sam za veru. Znači, ako biram veru ili religiju, ja biram veru. A vera je ljudska stvar i Božja. Ja mislim da je vera vrsno zadata, odnosno da čovjek kao biće jeste homo religiosus, znaš, da je zaista upućen na veru. Dakle, i pračovjek je vjerovatno imao neku veru. Da, i to je religija je u stvari nomenklatura ljudskog društva, sjedinjena. Na kraju kraja Hristos je došao da razruši tu religiju, u suštini stvari. Ali, kažem, da ne raspredam o tome, ja sam za veru. Jer vera puno pomaže, pogotovo u današnjem vremenu gdje nema odgovora, a pogotovo našem društvu koje je puno vremena izgubilo na tom putu. Izgubilo je sebe na kraju krajeva. Sad pomalo trebaju naći se odgovori da se kristalizira. Ali tu bi crkva trebala dati svoj primjer i pomagati ljudima. Ali na neki način, ne u religijskom smislu, nego u veru. I naša vera pravoslavna kao takva je. Na kraju krajeva kažu ljudi koji su dosta, ono se kaže, duševni po svetu, primerenije u odnosu na ove nove koje su, ono se kaže, evoluirale i prilagođavale se takozvanom građanskom društvu. Da. Evo, to je to. Ako sam uspio da pomognem nešto. Da, naravno. Pa, pazi, svaki religijski oblik prati društveni oblik. To je neminovno. Ja, ali to nije odgovor. To nije odgovor na pitanje koje čovjek uvijek postavlja. Odgovor je unutar samoga sebe uvijek i uvijek je bilo isto. Da. A to da, je vera, u da, stvari. Tako je. Vera sa srcem. Da. Slažem se, pa jedino se tako i može verovati. Tako. Da. Vidimo se danas. Živo mi, vidimo se. Svako dobro, prijatno. Hvala, prijatno. Pozdrav. E, kaže, ne mora u program, Viktor, ne može se onda govoriti da su seljaci išli u crkvu retko. Pazi, seljaci su išli u crkvu retko. Žene su išle češće, ali ne više nego jednom nedeljno, dakle u nedelju. A muškarci od sabora do sabora, u načelu. Tako i danas na selu. Tako uvijek bilo. Ali dobro, po nekim stvarima bih rekao da si gradski čovjek i da iz druge ruke znaš o tome kako to izgleda na selu. Dobro. E, retko i dalje, kako si pričao, ja o hirurgiji ne govorim jer sam duduk u toj temi, razumeš me, pozdrav. Viktore, zaključujem da nisi duduk o religiji. Ako ti nije teško, napiši mi od kad si religiozan i šta te kvalifikuje. Napiši mi od koliko dugo si religiozan i šta te kvalifikuje od te stvari. Eto, toliko, pa računam da ćeš pošteno to napisati. Mislim, ne veze, da im šta druge kvalifikuje, jer ja zaista nisam kvalifikovan u religiji, a pretpostavljam da i moji slušalci nisu uglavnom, kako bi rekao, bogoslovi. Milane, veliki pozdrav, dobro si nasledio od predaka i štete što svi nismo sa sobom zadržali ono što su nam preci preneli, kaže Milko. Verovatno danas ne bismo bili ovako jadni. Milane, ja sam u crkvu išao od malih nogu, čak onda i kad je to bilo glupo i seljački, kako su to nazivali urbani gradski ljudi. Izašao sam iz crkve onog momenta kad sam video kakav ološ služi Bogu i kakav narod ulazi u crkvu. Od crkve su napravili pijacu gde se sastaju da bi se ispričali, a ne oslušali svetu liturgiju. Reći ću samo jedno, ići u crkvu, verovati u sve bogove ovog sveta i postiti sve postove redom, ako vam savest nije čista i ako u sebi gajite mržnju, zlobu i pakost, ništa vam i niko neće pomoći. Puni smo mi svi teorije bez pokrića, ali malo na sebi radimo. Pa, tako nekako jeste prilike.
Ja sam 10 godina živio na selu, nikada za 10 godina nisam čuo neki razgovor religioznog karaktera. Ili nacionalnog karaktera, nacionalističkog. Zato što oni to žive. Seljaci, to je u njima, on to i ne osjeća da bi moglo biti, ne vidi ništa ekskluzivno u tome što je veran i što je Srbin. Jer ne može da vidi da bi moglo biti drugačije, da bi moglo biti i nekako, eto, da se koleba. Pa prema tome nema potrebu da to vokalizuje. Preterano vokalizovanje tih stvari je simbol sumnje i nesigurnosti. Ili skorašnosti. Prosto tako jeste. Dobar dan. Dobar dan, Milanče. Zao Bane. Vidim ja da ti moraš grehe da ukajavaš. Kako da ne, šibaću se po leđima, od večera spočinu. Sad sam sve što setio, slušam ovoj priču, pa ovoj deo koji se vere dotakao. Ja se sjećam 90-ih, a sjećaš se i ti, kad je počelo, kad su počeli se krste političari. Kako se ne sjećam, mladi ljudi se toga ne sjećam. U smislu tajne krštenja, nego... Ne, da ne izbijaju iz trkava. Nego fizički, ono, da. U kojim je oca i sina i svjetoga duha. Stoje ispred Avona, a oko njih telohranitelji. E to. Da. A onda sam se sjetio, recimo, prednjačio je onako ko bi drugi nego vas celi, koji je vas postavljao, a to je Vuk. Koji je prvo je Aristotel bio osnivač komunističke partije Grčke jedno vreme, a posle Aristotel postao, recimo, hrišćanin pre Hrista i tako. Pa kad krene se krsti, kad sastavi nekako na 3 prsta desne ruke, pa krene prema čelu. Pa kad zamahne onako kao da kosi, jer u njemu je, znaš, ono, i ratar, i ratnik, i sve, pa kad zabaci ruku negde do između plečki pozadnje. E, to sam primetio da se vrlo široko krstio, to mi je padalo oči. Između toga, gore i dole, ti možda staviš, recimo, od Subotice ne možda dokačiš dole do Dragaša, ali do Vranja bi mogao. Možeš parkiraš keca, ono. Ma, to da ne gledaš. Mislim, ali to je neverovatno. Pa je onda počeo teror ratnika. 90-ih su svi šetali neke maskirne uniforme. Sve ratnici, sve, znaš, ono, komandant crni ili vojvoda od Čubure, otprilike, tu negde su se nalazili, zavisi... Lepo dekorisane, onako, da, sećam se i to. Sećaš se filma, fenomenalnog filma, Ubistvo s predumišljajem. Kako da ne? Kad se hvali onaj brat naše starašnje Hrvatske koji je došao ovde, a inače ratuje tako što onaj koji pobegnu s ratišta, on ovde hvata. Da. To mu je ratni zadatak. To mu je ratni zadatak. A kad kaže, brat, ovo je rat kao trik je mnogo dobar, rođeni me se otac boji. Da, vrlo znači, simpatično. On je uspio čovjek u životu, otac ga se boji, kolika je to sila. Pa to nije ni onaj o kome smo pričali, Ivo Senković uspeo, ali eto, uspeo i Oko i samo, ne znam, Bilogore. Ili svejedno, moglo je da bude i Pera iz Kragujevca, mislim, da ne bude tu neke zabune. Znači, to je osobina nacionalna, nije geografski tako sitno podeljena. E sada imaš teror vernika. Za mene, ono što je rekao Danko Popović pokojni, napisao u Luki Lukića, odnosno Kuća Lukića, kada Luka objašnja svojoj ženi svoj religiozni stav, taj seljak o kome ti govoriš, koji pita zašto je svanulo ako ovce ne bleje, zašto je jabuka rodila kad u Šumadiji nema deteta da je zagrize, jer rađa za nas matore, za suve koske, za koga rađa. E on objašnja ženi da on nije od onih koji piju cujku sa popom i crkvenjakom i tako se moli Bogu. Nego kaže, ja kad sam kravu telio, ja sam se Bogu molio. Kad sam kosio, Bogu sam se molio. Kad sam drva sekao, kad sam sejao, žnjeo, tad sam se Bogu molio. On je živeo sa tim, on nije znao da je to religioznost. Naravno, šta sad to znači? To je kao u krvi, kao krvna zrnca, on uopšte nije svestan toga. Sad, pazi, mene su krstili, ja sam to zezao u vojsci kad su me dribali, pa sam rekao, ja sam pružao aktivan otpor činu krštenja, ali sam imao mjesec i po dana, pa me nisu shvatali ozbiljno. Da. Pa su me onako na silu krstili. I sad će dođe neko da mi objašnjava oca Tadeja, vladiku Nikolaja, Vaskrsija, Amfilohija, da temena, ta da neće izbijati sa liturgija, bit će ga svuda, a neće recimo znati, mi objasni, evo ja pratim godinama, u politici obično izlazi pred Vaskrs ili pred Božić, izlazi nešto, otprilike neko od sveštenika u toj hijerarhiji visoko pozicioniranih, objašnjava kako to tradicionalno treba da se proslavi. Pa sad on ti kaže to da treba da odeš u šumu i da odsečeš, jel, badnjak, ali u redu može to i da se kupi, nije bitno. Ajde, samo da se obeleži. Ali interesantno, svaki godin je različito. Pa čekaj, mi pričamo o fudbalskoj reprezentaciji koja se nije uigrala, jer su pripreme kratke. Ovi su igravaju 2000 godina. Da, vidiš, fudbalska reprezentacija ove godine još nije imala poraz.
Da, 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 još uvijek nije, da, da, i prvi put premijer čestito, jel, 2015. Mislim, ali ovo što ti kažem, onaj ko sebi uzme pravo, a to se uredno tako radi, vera se ne nameće, ali da ti ja ukratko objasnim šta treba da misliš i osjećaš. Ajde, ja mogu da shvatim da mi neko objašnjava šta treba da mislim. To mogu da shvatim. Postoji mnogo, mnogo stvari u kojima ja pojma nemam. Tu knjigu otvorio nisam svestan ni da postoji. Pa već sad neko ko je duboko u materiji uputi, onako za početak, malo lakše, pitkije, da se primim, što kažu, i da počnem da razmišljam, pa dokle stignem. To mogu da shvatim. Ali da me neko siluje, da počnem da osjećam, e to ja verujem da to čak ni komunisti nisu radili. Pa vidi, jednog dana ti se pojave neki ljudi koji ti kažu dođu kod seljaka, naravno, i objasni im da Boga više nema, 44. 5. 6. nije važno. Onda se pojave neka deca ili unuci koji objasne da Boga ipak ima. Ali pazi, to su deca i unuci tih istih koji su vikali da Boga nema, to nisu neki drugi sad došli sa strane. Pričali, ali ja shvatam ove, mislim shvatam, ne pravdam, ali shvatam ove prve, ali sam duboko ubeđen da ti iz 44. i 5. uopšte nisu imali ideju da, kako da kažem, pridave Boga u čoveku. Njemu je sasvim dovoljno bilo da mu neki seljak kaže, ja ne verujem, ja ću ući u zadrugu, ja ću dati žita koliko si propisao, ja ću, kad napraviš mesnu zajednicu, dizati uredno ruku za šta treba da dižem i pusti me da živim i dalje. A u svojoj kući je držao ikonu, sveću i mi se radi ono sve što treba se radi. Znači, ovi su te terali spoljnom manifestacijom da podržavaš socijalizam na putu ka komunizmu tam, i sve te priče, jel? Ovo danas je silovanje, ovaj ti ne da ti oko da sklopiš. Ti sklapaš oči i on kaže, ne može istovremeno, moraš prvo zažmuriš na levo pa na desno, jer tako je rekao otac Vaskrsije. Pa je onda otac Amfilohije, pa otac Petronije, pa monah neki se nađe. Pa gde ste, gospodo vernici, ovi koji toliko propagirate? Uzmete lopate malo pa ne izađete u park. Ne znam, ja sam zaista zabrinut zbog stanja duhova. Ti ja vrlo dobro pamtimo da 80. godina, početkom 80. crkve su bile prazne. 5 godina kasnije, kad je postalo bezopasno po karijeru i po život, ne fizički život, nego onako, znaš, prosto više nije bilo opasno, odjedanput se crkve napuniše, za godinu dana se udesetostručio broj vernika. Kao sad smemo da verujemo. Pa mislim, eto, to ti je recimo oči dokaz. Meni je to tako bilo u tom trenutku šokantno. Kad sam shvatio da se pojavljuju, pa ja nisam poznavao, veruj mi, do svoje neke 30. 35. godine, nisam poznavao čoveka koji je kršten na svojim nogama. Da, da. Ili je bio ili nije bio, tako kako je. Ti kažem. Tako je. Onda odjedan put se pojavljaju u serijama ljudi koji se krštavaju u 20. 25. i 30. godini života. Ja se pitan, dobro ljudi, iz kakvi ste to kuća? Znaš, mislim, ne možda je postaviš to pitanje. Pa da, vas nisu krstili tata i mama? Šta se tu dešavalo u vašoj porodici? Pa jeste, ali to ti je otprilike kao kad je pitao recimo nekoga kako se danas zovu Bošnjaka ili ono što smo mi odrastali sa pojmom musliman, a kako je došlo do toga da od Hrista pređeš na ne znam, Mohameda? Znaš, to, ne možda ga pitaš to, a da nastaviš s njim normalnu priču. Pa ne, ti si kao ja rođeni Beograđanin i poznaješ duh ovog grada, pretpostavljam, dobro poznaješ. Kako ti se čini moja priča da je Beograd otrovan kosmopolitskim duhom? Pa u dobroj meri da, ali to je prosto tako moralo da bude. Jer meni je jako simpatično, recimo, kad neko iz, hajde, nije bitno odakle, iz nekog grada iz unutrašnjosti kaže svo zlo ovog sveta, misleći pritom na Srbiju, kao sav svet, skupilo se u Beogradu. E sad ti si pričao par puta onaj vic ko su bili partizani, a četnici, ne znam, stric, Radivoje, pa ko je taj u Beogradu? Pa isti stric, uljak toga koji kmekeće iz nekog malog grada u unutrašnjosti. Pa nije, pazi, ne žive u Beogradu amebe. Pa se delile i množile. Jasno. Jesmo li konstatovali više puta da je kraj Drugog svjetskog rata zatekao Beograd sa nekih, recimo, do 200.000 ili možda koja hiljada više? Ja mislim da je čak kraj rata zatekao oko 100.000, jer su bežali po selima se na rane, pa su se vratili 4. 5. Da. Odakle danas 2,5 miliona? U redu, jedan deo je... Neka je narasto na 400.000, ali nije, ali ajde, a odakle ostalih milioni? Pa mislim, znači, došli su, pobegli su, znači, sad ti vrlo teško,
mi večitujemo taj problem da povratka na nešto. Sjećaš se za vreme tih nesrećnih ratova, odavde su momci išli tamo, da li mobilisani, da li kao dobrovoljci ili kao rezervisti ili se zatekli na služenju vojnog roka, kako god, odavde negde išli tamo negde. A ovde ko je vikao ono divize? To je ozbiljan problem. Sad ti imaš jedan ozbiljan problem, da čoveka koji je recimo treća, četvrta, nije bitno koja generacija, građanin, da li je to u Beogradu, Nišu, Novom Sadu, svejedno, Kragujevcu, da njega vraćaš tradiciji, a onaj koji, ako je uopšte ostao neko tamo tradicionalan, on dušu dade, bit će zadnji sluga, zadnja beda, zadnja krpelj u gradu, neće biti domaćin na toj svojoj zemlji. Znači, taj koji osjeća tu tradiciju, koji živi, koji može da tri koraka iskorači uzbrdo i odseče badnjak u originalu, ne mora kupuje na pijaci. On beži da bi ga kupio na pijaci. Jedina sela, u onom smislu u kome ti govoriš o opstanku tradicije i o nečemu što postoji, to su planinska sela. Evo, mi smo pričali tu, meni se javio, odnosno meni, nešto smo pričali oko toga, javio se čovjek iz Perleza. Kakvo selo Perlez? Predgrađe. Pa mislim, ko kad bi mi rekao selo je Višnjica? Da. Ili mislim, ne znam šta, Batajnica je selo, jel? Ne, ne, samo ono što je udaljeno od... Samo ja sam to primetio, što... živeći tamo na selu, primetio sam, postoje veoma različita sela. Sela koja su, imaju dobar položaj uz reke i tako dalje, imaju dobre puteve, tu je gomila seljaka radila u gradu. Sela koja nisu dobro povezana, su imala, da kažem, nisu mogli da idu u grad da rade. Znaš, selo ne možeš izvučeš, januar, februar, ne možeš izvučeš da odeš na posao, putevi loši, zavejani i tako dalje. Ta sela su mnogo naprednija, mnogo je bolje natalitet, mnogo je bolje sve nego u onim selima gde su išli da rade u grad. To je interesantna stvar da je tako. I to sam primetio, postoji nekoliko sela u okolini Kruševca koje su napredovala u ovo posljednje vreme, to je Sebečevac, to je Veliki Šiljegovac, postoje ta sela koja su izrazito napredovala jer nisu dobro povezana sa gradom. To ti je, pazi, odlazak u grad i uopšte ta promjena načina života. Prvo, prva generacija doživi šok. Druga je šokirana jer još uvek nije, znaš, ono, nije ni Turčin, ni Poturica, ni Srbi, niti je vamo, niti je niti šije, niti je para, znaš. E, treća eventualno što progleda i onda, ali obavezno progleda tako što kida svaku vezu sa selom. Da li je tvoj deda? Nije. Pa kako nije kad je došao? Ja nisam ni imao dedu. Pa kako je došao na svet? Pa tata. Iz inkubatora. Pa odakle tata? Pa tatu je poslao, ne znam, neki monah, ne znam koga je poslao na ovaj svet, mislim. Jednostavno ne želi da se seća toga i onda je gotova priča u tom smislu. Ali jednostavno, nema, ja danas ne vidim sem tih planinskih sela. Ne vidim da bilo ko ima otpor prema bilo čemu što grad predstavlja. Možda... Naprotiv. Dobro ili loše smislu, znaš, zašto sad seljak mora da ima mobilni telefon? Pa mora, jel ne znam ovo, jel ne znam ono, možda mu se krmača prasi pa će da mu javi telefonom, gazda dođi do svinca, treće prase izašlo, mislim. Karikiram malo, ali hoću ti kažem da na dobro se lako navići. I mi kad pričamo o selu imamo jednu romansiranu predstavu, kako je, eto, sad tamo su, ne znam, pazi, kad ja slušam, kad klinci pričaju, kažu, tamo su sve jelke kao ovde pod snegom. Koje bre jelke ti imaš na do, recimo, 300, 400, 500 ili koliko metara? Kakve bre jelke imaš? Grav, imaš buku, imaš hrast, bagrem, lipa negde ako neka, orah može u dvorištu. Znači, ljaci za jelku i ne mare, znaš, njima je badnjak glavni jer ovo... Pa jeste, ali oni ne vide drugu jednu situaciju, jeste tamo mnogo lepo, ali vrlo retko. U onom građanskom smislu, iz pozicije udobne fotelje, tamo je mnogo retko lepo, ako pod tim lepim podrazumeš ovo o čemu mi govorimo, prasence koje se vrti, pa se maže, ne znam, pivom ili slaninicom, pa ne znam, ohoho, pa lepi čvarci iz oranije, ali oni nemaju predstavu kako je taj čvarak došao u istorijsku šansu da postane čvarak. Šta je sve trebalo da uradi onaj domaćin da bi dotero do tog čvaraka? Da stavi čvarak u zemlju, a iz njega izraste svinja posle. Pa jeste, to je taj deo koji promiče, znaš, nego svi gledaju ono kao lepota, pa ne znam, svi zamišljaju sad neke ruske trojke ili srpske sanke, svejedno, koje furaju po Kopaoniku i ovo i ono. Pa ja ti si živio tamo, pa možda im kažeš koliko toga ima. Jeste, sankaju se deca, pa naravno, nisu to divljaci tamo. Ali da se sanko, da li te deda uzo nekad pa ceo dan, recimo, onaj koji je gore bio na vrh brda, pa ceo dan s tobom izbrdo uzbrdo.
Ma ja bre, to je pogrešna predstava vikend unuka. Koji kad odu za vikend tamo, onda se baba potrudila pa spremila, znaš, i ono, i sad on ode tamo i misli tako se živi svaki dan. Znaš, oni naivno razmišljaju o stvarima, a prespavaju onaj moment kad baba ide da muze ujutru i kad se čiste štale. Pa jesali ovde ljudi kuće neće da izvedu jer se njima spava. Pa se životinja muči da, bez to da izađe napolje kad joj priroda nalaže, jel, da obavi neke stvari. A sad ti treba da mu kažeš da taj seljak tamo, da bi sebi ruku odsekao pre nego što uzme parče hleba, a da pritom nije nahranio stoku. Ne, pa to je veliki greh da ostaviš toko. A to je greh, on bi se osjećao kao nečovek, jer ta stoka od njega zavisi. On, što, e, to je isto rekao Danko Popović, kad je rekao kroz usta Milutina. Da li ćemo smeti volovima u oči da pogledamo, kad su ih ukli preko prokletija? Da, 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 da. Znači, ima neku odgovornost, preto, mislim, nije selo samo pastorala, jeste lepota, ali u toj tradiciji je i odgovornost tog domaćina. Prema svemu, pa i prema tom, recimo, odnosu prema veri. Da je prenese onome kome treba. I radne navike spadaju u tradiciju. Ali nama je samo tradicija, uzmemo gusle i da se sećamo kako smo bili neko beše Strahinić u Bane, znači, mislim, te priče. Jeste, tako je. Nije on pao s neba i on je odavde. Ali je mnogo, mnogo drugih osobina koje mi zaboravljamo. Jednostavno, koje jesu deo naše tradicije, ali one koštaju nerava, koštaju truda, koštaju, recimo, tolerancije, da te pustim, da te ne gnjavim, da te ne sekciram, a šta ti misliš o 16. redu u, ne znam, delu oca Petronija? A baš me briga, bre, šta misliš? Prosto ne možeš da veruješ da su oni stari verovali bez teologije, jel da? Totalno bez. Kako su smeli, sramo bilo. Zastojalo se, pomozi Bože i daj Bože. Da. A dokle on savije grbaču, radi, udara onom motikom u zemlju ili već šta radi, i trudi se da to što radi, radi pošteno. I sva njegova, od njega zavisi i njegovo dete i ono blago što su, kako su nazivali, jel, svoju marvu i živinu, šta je za stoku uopšte. To od njega zavisi. U tom smislu on ima, što ti kažeš, link sa Bogom. Da možda pogleda i gore i dole i levo i desno i da bude čist pogled. Da ne mora da gleda negde dole u zemlju, da glumi nekog, ne znam. E, tu je ta religioznost koja je meni bliska, ali jednostavno, nema naturanja, nema silovanja i nema modernizacije. Religija je u suštini jedna tradicionalna stvar koja ne trpi modernizaciju. Trpi, ali onda menja karakter. Pa onda to nije to, ali upravo zato su dogme postojale. Da ne može svaki sveštenik u svakom selu da tumači sada, ne znam, ne, tumačenje je tako i zdravo. Objasnio kao što je, i to ti je, zato je recimo komunizam bio religija, za mene. Sve što treba objasnio je drug Staljin. On je razradio sva teorijska pitanja za ovu epohu. Drug Staljin ne greši, kao i papa. I nema, i ovaj, i onaj, i gde god postoji Staljin, da li se on sad zvao komunista ili ne komunista, ali jednostavno to silovanje ljudi vrlo ozbiljne razmere kod nas poprima. Sad, zavisi čime, ovo je samo jedan od segmenata, siluju te preko televizije, to političari, mislim, vinklovanje svesti i ostalo, ali ovo ti je bilo nešto poslednje što je tvoje intimno osim porodice. Da veruješ, ne veruješ, izabereš, ovako ćeš, onako ćeš. Jednostavno, za ljude koji su naši godine i koji su odrasli u porodicama u kakvima smo mi, pitanje se ne postavlja. Ma, ovo se sve vrti u 10 termina koji se prevrću do sade, znaš. Pa lepo, lepo zvuče, ali počinju da, ovo što kažu klinici, da smaraju, počinju da budu, kako bi rekao, kontraproduktivni. Neće sad od mene napraviti ljutog nevernika ili ne znam, sad ću joj da rešim, pa ću, ne znam, da verujem 26 sati dnevno, znaš, ko kamion u Lazarevcu da radim. Ne radi se o tome, nego prava vera, po meni, onako kako ja doživljavam, ali ne prepisujem i ne dociram i ne zahtevam i ne molim i tako dalje nikoga da tako razmišlja. Nek razmišlja kako god ko hoće. Prava vera je upravo u tome. Doživi je onako kako je ti doživljavaš. Ne mogu ja da živim tvoj život, ti moj, ja u tebi, ti u meni. Od ta posla nema ništa. Nešto generalno se zna. Ali sad u ta sitna crevca, da ćeš ovako ili ćeš onako, to su takve, i to najcrnije je što ti najcrnji među najcrnjima o tome pričaju. Pa uglavnom se sve svodi na neomarksizam. Pa mislim, ali to je tuga jedna, ali dobro, ja imam poverenje, kad kažem crkvu, mislim na organizaciju, ne mislim na pojedine sveštenike, pa ni te crkvene velikodostojnike, mislim da će preživjeti, svašta nešto su preživjeli, bit će ono, patrijarha Germana, zmiju gladi, ispod nje se vadi. Preturić se i ova ofanziva, naš, bilo je i ranije, ali mislim da bi trebali Srbi malo da olabave s tim.
da puste jedan drugoga, jer jeste... Srbi ne puštaju jedne druge. Pa jeste, ali znaš, tolerancija je osnov naše... Kad je ateizam bio u modi, isto nisu puštali jedni druge. Ja sam slušao tolike ateističke butade u mojoj mladosti, od nekih osvešćenih tipova, znači počelo je, verovati ili ne, od moje 15. godine, počelo, tad sam naleteo na dečaka od 15 godina, neću mu reći ime, nije ni ređav čovek, da se mi razumemo, ali je bio ubeđeni ateista. Bio je sa 15 godina već član, drugi član, 16, ne znam koliko imao, nije ni važno. Onda me je peglao od kako postoji Bog, odakle ti ta ideja, ovo ono. Da, danas je, njega nekad, jel? Danas je najreligiozniji oficir naše vojske. Zalaže se za uvođenje veronauke, jel? Ne da se zalaže, nego bi odsekao ruku svakom ko ne uvede veronauku, znaš. Toliko sam video tih preokreta, već sam i mator. Čekaj, Milanče, a reći mi samo jednu stvar. Jel se zalaže da bude manje vojne taktike i strategije, a više veronauke, jel? Pa, na primjer, recimo. Potpuno je uvrnuto, znaš. Ne postoji toliko dobra ideja i toliko iskrena i čista namera, onako, koliko detinja suzica da bude čista. Ajde, neka je takva. Ajde, svašta smo videli u životu, ali recimo da postoji. Koju ne možeš da uprljaš na najvulgarniji način. Da je, do te mere da je obesmisliš. Da počinje tebi samom da se gadi. Ali već si kao naviko, pa onda verglaš, znaš, ono, teraš, ko da imaš neki zadatak, ko da si od Boga poslat ili ne znam, rođen, da bi to bilo nešto razlog tvojeg postojanja. Mislim, umjesto da treba da pustimo malo jedni druge, da olabavimo te stege. U redu je da se ljubimo i o slavama i o, ne znam ko slavi rođendan, nova godina. Ok, ali ajde malo da skinemo ruke jedan drugom sa ramena, pogotovo da ih ne zavrćemo. Jedan drugom iza leđa. I da, sada, znaš, ono, kao goniči robova da jedan drugog jurimo u greškama. Pa si bio nedovoljno komunista, pa si nedovoljno četnik, pa si nedovoljno ovo, pa si nedovoljno ono. Ja sam za sebe ono što jesam. I u redu, ja sam izgrađen čovjek, loše, dobro, ovako, onako, to je sad moja stvar, moja sudbina. A sigurno me neće neko sada preumljavati, vinklovati, okretati me, objašnjavati mi da na sunce izlazi, ne znam, na zapadu ili bilo šta. Znači, prošao voz, ali rastu generacije koje treba da se u duhu slobodnog razmišljanja razvijaju. Ti i ja smo pripadamo generacijama koje su još imale nekog na selu. Dve generacije posle dolaze nove generacije Srba, gradskih Srba, koji više nemaju babu i dedu na selu. Nema. I on seljaka može vidi samo po serijama televizijskim, uglavnom predstavljenom kao poluidiota, onako, otprilike. Pa možda vidi ovo, kako se zvalo ono... Selo gori, a baba se češlja i ovo, pa će misliti da je seljak malo utekao od konja po rezonima i po ponašanju. Ili će ga vidjeti na pijaci, eventualno ako ima sreće da ne naleti na nakupca, nego na seljaka. I generalno pokidala se i fizički se pokidala veza između predaka i potomaka. Mi smo imali neke babe i dede na selu, pa smo odlazili, pa smo videli, možda i pogrešno, idealizovali to, ali ipak videli. Ovi danas nemaju ni šansu da vide kako selo izgleda. Eventualno neki seoski turizam, ako se mama i tata odluče da ih vode, ali sumnjam i to. Tako da dolaze generacije koje su pokidale i fizičku vezu sa babom i dedama. Pa selo je gotovo. Meni to ne pada lako da kažem, žao mi je, sve to je tako, ali nema razumevanja, eto, opet da citiram Milutina, kad govori sa nekim školarcem, pa mu kaže, vi mislite da mi seljaci ne volimo svoju decu, nego tako, prosto smo srećni kad se prorede po nekim ratovima. Da. Koliko vi, školovani, koji treba budete neki krem ili neka so ovog naroda, pa i nas seljaka, koliko vi nas u osnovi slabo razumete? Da. E, moram te pitati još jednu stvar, pošto sam upravo pročitao vest, a na vezi si posle se nećemo čuti. Pazi, strategic marketing istraživanje, sad o Evropskoj uniji standardno ono, za ulazak bi glasalo 54% i tako dalje, to što može bude i ne mora da bude, ali ovo sljedeća stvar mi govori koliko su ova istraživanja javnog mnjenja sumnjiva. Kaže ovako, tek svaki četvrti građanin Srbije, 24%, zna u kojoj smo fazi pregovora sa Evropskom unijom. Ajde sad uđi u autobus i pitaj u kojoj smo fazi. Ja, možda zna svaki 24. Možda zna svaki 24. To je neverovatno. Znači, prosto je neverovatno i kaže
da Srbi eto tako dobro poznaju naš put u Europsku uniju. Zato mi je ovo istraživanje sumnjivo. Ono 54% ti možda dobiješ marifetlucima medijskim, znaš. Ma da. Pritiskaš, daviš, to sve može se desiti. Ali koliko ljude suštinski to ne interesuje, odakle njima ideja da svaki četvrti zna u kojoj smo fazi? Pa ajde, ja prvi ne znam. Ajde, mislim, selo je bilo sinonim za do 4 razreda osnovne škole. Ne misleći ništa loše o tome, prosto tako je bilo. Idi na bilo koji fakultet Beogradskog ili Novosadskog univerziteta i onako, meci pec, nasumice. Dobar dan, radim istraživanje. Šta mislite o eksplanatornom skriningu? Sve najbolje. Pljas. Na što sam ja primjenjivo kad mi dođu ovi klinci, šalio se s njima kad dođu da agituju, ili bi dali potpis za ove ili za one, znači ja ih prevarim pa ih uvedem u kuću. Pa kad mi zinte, a šta vaša stranka misli, pa onda napipam recimo zalažu se za obnovu sela, ja kažem, a da li biste za domaće rase goveda ili neke uvozne, šta kažu u programu vaše stranke? Pa ne znam, čekajte, ali da se pozivate, pa onda izmislim profesora recimo Jovanovića i profesora Markovića iz Čikaga koji se zalaže za nešto treće, znači. Deca se znoje, kukaju, pa čekaj, ti vodiš neku agitaciju, praviš neku statistiku, nešto, baviš se nečim. Pa si pročitao to što si došao da razgovaraš ili si došao samo po potpis. A to što se svesti tiče, samo je time bi završio. Mionica i nije neki veliki grad, je li tako? Ma, gradić. E, pa mislim gradić ako ga častimo. Ako ga častimo, da. 70% izašlo na izbore. Zamisli, molim te. E, pa vidiš da to. Gde su tradicionalisti mioničani? Što nisu pobjegli u hajduke? Što se nisu sakrili po kelijama? Što nisu zbrisali u zemunice? Što nisu kod jataka? Što nisu stisli petlju pa izašli pa rekli neću? Recimo ako neće. Da. Teško očekivati da Terazije bude tvrđe od Mionice. Evo, kaže Veljko, nažalost, selo izgubilo mogućnost da se samo obnovi. To je demografska činjenica. Pa jeste. Nego jedino povratak iz grada na selo, mogućnost da nađe ishodište u novo obnovljenoj običajnosti. Aha, i dobro, ja sam se obnovio, nemam nešto šume iz koje bi barjak mogao, ovaj barjak, bože, badnjak da isečem, ali želim da idem tamo da se samo obnovim. Dođem ja, dobar dan, ja došao se obnavljam. Znači, to je... Da. Vidi, moguće je... Jako lepa teorijska konstrukcija, moguće ali ja naći, moguće je naći kopču, ali znaš o čemu se radi? Ako i krene narod da se vraća na selo, a tamo ne zatekne seljaki, on neće moći nađi kopču. Pa naravno. Ako nema starih seljaka. Ovi mladi su već previnklovani, već nisu isto ono što su im bili dedovi. Meni je prava kopča bila jedna moja komšinica koja je tad kad sam ja došao na selo već imala 70 godina i bila je genija, apsolutni genija. Mislim se školovala, bila bi kao šale doktor nauka. Ali ona je imala jedno mnogo tradicionalnije shvatanje svega nego recimo njena deca, a unuci već da ne pričam. Ona mi je dala tu neku kopču da shvatim stvari koliko sam mogao, naravno nikad ne možeš potpuno, jel? A ovi mlađi ne, tu sam se osjećao sa njima u društvu, sam se osjećao vrlo slično kao sa društvom iz grada, nisam imao taj zid između, a ova baba jeste bila sva tradicionalna i običajna, bila je potpuno ono od onog momenta, znaš, kad vidiš da nikad ne sedi mirna, nikad ne sedi da nešto ne radi. Znači, sela su opustela zato što su ta deca seoska koja su napustila selo, ona su se na neki način stidela tog seljačkog porekla, te nemaštine, crnog ispod noktiju, ustajanja ranog, leganja ranog, ne vidiš belog boga i tako. Oni su to plašili se i nisu hteli tako da žive. Pa su došli u gradove. Pa prvo što su svoje deci objasnili, uči sine da ne bi morao da se vraćaš na selo, recimo. Da, to je bilo, uči školu da ne bi radio. I sad, izniklo već neko treće, četvrto pokolenje koje bi trebalo sada da se vrati. To je strašno, mislim, meni je rođak bio, počeo u penziju, doktor nauka, profesor na poljoprivrednom fakultetu. I uporno je u selo ispod cera gurao kalifornijsku neku kajsiju. I ona poraste neki prutić i samo se ugasi. I nema. I otac mu kaže, moj Milane, kaže, džabe sam ja, kaže, trošio onolike pare na tvoje školovanje, pa ja sam nepismen seljak, mogu ti kažem, da je trebalo da rodi, zvala bi se pocerska kajsija, a ne kalifornijska.
Jeste, mnogo škole treba da čovjek upadne u, takvu glupost. A mislim, to što ti kažem, znači sad, on se tamo vratio, uslovno govoreći, kao penzioner, ali od Čaleta uzeo parče jedno 10 ari, napravio jednu simpatičnu malu kućicu, onako klasičnu vikendašku, ali može se živi u njoj, on i žena, iha, može se živi, mnogo lepo. I on se sad tu igra, znaš, orezuje neke dve ruže, nešto ovo, nešto, to nema to veze sa selom. To se zove, hvala Bogu, na čistom sam vazduhu. A to, seljak sam, to nema ni pojma, to nema kokošku, bre. Tako da to, teorijski, to je tako, jeste put tamo. E sad, super, ajde pređemo na praksu. Ajde isto pred, na tom fakultetu gde ćeš da pitaš za eksplanatorni screening, pitaj te curice depilirane, našminkane, te momčiće metroseksualce ili šta, i oni se depiliraju, jedan dobar deo, nažalost, pitaj da li bi se vratili malo u opanak. Da budu romantični, da budu alfa mužjaci, da budu predvodnici novog nekog talasa, obnove srpstva, vaskolog, vascelikog, kao ovakvog, onakvog. Pitaj pa će da čuješ. Ne znam, ja sam probao kao seljak i nisam uspio. Ti kažem pošteno, mislim nisam uspio, mogu sam ja tamo živim i dalje, ali nisam uspio da ubijem dovoljno građevina u sebi. I to ti je, pa ne možeš, i to je jedna od stvari koje ne idu na silu. Nisam ja nikakav miroljubivi, ne znam, majka Tereza, pa sad, naprotiv, imam i znam i da se ljutim i da budem i temperamentan i ovakav, i, ne znam, ja neprikosnoven i nepopustljiv i to, ali mislim da te neke velike stvari, ti neki veliki zaokreti, ne idu na silu, ti možeš na silu da ga sprovedeš, kao što je i 44. bila, i 5. oktobar, i ne znam, tamo 8. sednica, i šta god hoćeš, to je sve neka vrsta sile. Sila nije doveka. Znači, možeš da ga uteraš na teren, i to je to. Ali, ako stvarno hoćeš nešto iz toga da bude, mnogo je bolje da u tom smislu neki uslovi sazreju, a mada ja sad ne vidim zaista kako će sazreti uslovi da srpska omladina poželi da se vrati na selo. Da samo ja na jedan način. Samo na jedan način. A to je velika beda i glad u gradovima. Ne postoji, kako bi ti rekao, neka prečica. Aj se kladimo ja i ti da će... Tri četvrtine će da ih umre uz kontejner, neće se vratiti na selo. Ali da, ona jedna jedan četvrtina deo. Će završiti u Zabeli zato što će dobija samo posluge. Ili već nešto drugo. Pa ne, znaš, mislim, jedna je stvar što bi ja želeo, ja se slažem s tobom. Znam, razumeš što ti kažeš. Mi istu stvar vidimo, istim očima praktično. Nego sam ja skeptik u tom smislu što mislim da će se prihvatiti bilo čega. Od odlaska u inostranstvo, od šta god. Ali neće se vratiti na selo odakle mu je došao deda ili pradeda ili otac, ili svejedno prodati neki stančić u Beogradu, pa taj bi još imao pare da ode na selo da kupi poneku i mašinu i životinju i šta znam i ovo. Ali lično mislim da je to posljednje što će izabrati. A posljednje što treba da radimo je da ih silom teramo. Naravno, silom ne. To od toga nema ništa. To je kulturna da revolucija, ja ona Mao Tse-tungova. Ja i ti smo ubili građanine, ja i ti hoćemo se vratimo. Ma od nas nema, mi nećemo obnoviti nikako se. Vrlo teško, ja sam se grdno mučio, a pazi pri svemu tome. Imao sam priličnu pomoć komšije, ja tamo nisam imao rođake u selu, samo komšije. Da. Sad zamisli kad ode neko, pa nema seljaka tamo da mu pomogne, da mu objasni. To ima 5 godina provede u traženju rešenja za neke stvari, jer nema ko da mu skrati muku, znaš, da mu kaže ovako. Prvo mora i onaj ko bi otišao, on mora da bude svestan, ti si imao sreću što nemaš rođake u tom selu. Da. Pa sad razmisli zašto. Možda je nekad bolje imati dobro komšiju nego rođaka. Ma ko zna, možda je tako i bolje. Možda i to deo naše tradicije. Znači. Možda i to, da, ali hoću ti kažem, odeš recimo sad u neko selo gde nema nikog. Pa ti, a ne znaš ništa o radovima i o... Ti si izgubljena duša, jeste, ti dok shvatiš kako... Jeste, ali još jedna stvar ima. Ti si otišao tamo, pošto si prethodno po dedinim instrukcijama spavao u hladnom, je li tako bilo? Dobro, ja sam bio spreman na tu vrstu te gobe. Ne, hoću ti kažem, navikao si je spavaš u hladnom. Da. Pa si malo prošao, ne malo, nego prošao si vojne škole. Prošao sam svašta, ali otvrdno sam... Znaš, ali... A ne može sad jednog razna ženka koji se još nije probudio... Da ga naučiš da se budi u 5 ujutru. Zašto muču u 6:30 ujutru? Pa idi pa je pitaj. A nemoj da je pitaš preko Facebooka, nego u salu. U šta, znaš, sve to što si prošao, što si očvrsnuo, još uvijek ti nije dovoljno ako ti neko ne pokaže kako se otkiva kosa, kako se nešto radi. Znaš, kako se, mora ti objasni kako se radi, jer ono što seljaci nose u krvi, što misli, znaš kad sam došao, to ti je prosto, kao šta ti objasni, kako se kosa ugađa. Da, njemu je prosto. Njemu je prosto. Kad ti ceo život živi s tim, ja nemam pojma, uzao sam danas kosu, ruke, objasni mi. Lepa. Znaš, mislim, on kaže, kako to, lepa, ne znaš. Recimo, jesi puno puta čuo, recimo, seljaka, rekao,
čoveka zrelog, 50 godina, pušača koji, recimo, ti kaže, a u, brate mili, 5 sati nisam duvan u usta stavio. Da. Njemu je stalo nešto u rukama, ili, ne znam, klepa kosu, ili otkiva sekiru, ili nešto mora trkne da secne, ili da ovo uključi, ili da ovo očisti, ili da položi, ili da iznese iz štale. On stalo nešto radi. A gdje kaže, u, ne sjećam se kad sam zapalio. E, to treba, na to čovjek treba bude spreman. I to mu čak nije garancija će da uspe. Ja kad sam prvi put uzao kosu u ruke i kad sam pogledao moje dvorište, mislio sam, ja, 15-20 minuta i završio sam. Brate mili, ceo dan sam ja izgubio upalu mišića, dobio, znaš, mislim, sve to izgleda drugačije kad zamišljaš, a drugačije kad uvatiš nešto u ruke. Pa jeste, ali sve to ti i pre, nekako i naučiš i nije problem. I onaj kad se rodio nije znao kosi, pa mu neko pokazao, okej. I sve to je lepo ako čovjek ima čvrstu želju. Ali jednostavno, ja kod današnje omladine to ne vidim. A od ljudi od 50 godina obnavljanja sela nema. Ne, od tebe i mene. Nema ništa u tom. Nema ništa toga, to moraju ljudi koji mogu da dobijaju decu. Ili penzioneri u gradu. Šta sad, pa čovjek ne može dobije unučiće, može dobije samo decu. Tako je, sad klinci da li hoće ili neće i sve snage se radi da im se ogadi i to malo što mogu o selu da saznaju ili da vide. A čuješ često kad kažu, pa danas selo nije ono što je bilo, danas možda živiš tamo kao u gradu, pa baš je to najgore što može se desiti. To je tek najgore, jer ne možeš nikad. Čak ni to ne možeš. Ako ti ubaciš Facebook, ako ubaciš te stvari, završio ti si onda samo stanovnik sela, ti nisi seljak, znaš, to nema veze. Mi stalno bolujemo nekim pričama, znaš, ja sam imao nekog rođaka, deda ujaka koji je robovao u Drugom svjetskom ratu u Nemačkoj. Sad on je pričao o štalama, pošto je na selu bio tamo, radio na nekom imanju, o štalama koje imaju kao, nisu to šipke, nego porozan je pod, znaš, ali dovoljno je to gusto, sito da krava ne može da ošteti nogu i tako. I onda se na to nabaca slama, pa ona otoka dole se skuplja u neki rezervuar i tako dalje. Pa su imali traktore, pa onaj seljak imao čak i neko sokoćelo od auta, pa recimo subotom ode u neku varošicu u pozorište sa ženom. I sad mislim, to je naša neka predstava, ako je to bilo 41. u Nemačkoj, što ne bi bilo 2015. u Srbiji? Pa neće biti nikad. Da. Neće biti nikad, prosto zato što je to nemački seljak i to je ona priča o Papuancu i Šveđaninu. Neće noga lička u cipelu Bečku, pa možda se da dubiš na glavi. Da. Znači, vidi gde si ti, pa se tu pruži ako ti se pruža. Ali nema sile, nego samo, što bi rekli drugovi marksisti, kad sazriju istorijski uslovi. Tako je. Važi mi, znači, važi, Bane, izvini. Malo, izvini. Ćao. Živo mi, prijetno. Par poruka i na pauzu. Mićo piše, pozdrav, živim na selu, kad mi dolaze unuci iz Čačka, a deda nije obuo starki, obuko Adidas, Duks i Bos jaknu, diskretno me obilaze, imaju 4 i 5 godina. Ti bar imaš, tvoji unuci bar imaju tebe. Mnogi unuci ovde danas po gradovima nemaju dedu na selu. Sa starkama ili bez starki. Jednostavno nemaju dedu na selu. Deda je već u gradu. To je potpuno druga priča. Mićo kaže, Boga mi Milanče, kako je krenulo sa izjavama o prednosti ulaska u Evropsku uniju iz prvi dana ove godine, hvata me muka. Evo, nekad glavna urednica Velike Srbije, sada u zvanju ministra bez portfelja za evropske integracije Jadranka Joksimović, reče kako je Srbija ostvarila prošle godine mnoge dobre rezultate, iako još nije otvorila ni jedno poglavlje o pristupanju u Evropskoj uniji. Ja sam ili glup ili sam prozviždo, reci i molim te, ako znaš bar jednu društvenu oblast, sektor, bilo šta, gde je nešto urađeno, a da je bolje od, na primjer, stanja pre 20 godina. Pre svega, ja uopšte ne mogu da zamislim jednu situaciju da si napravio napredak, a nisi uradio ništa. To je ovako dobra mentalna razbivriga, može bude simpatično, ali to je kao da si rešio sudoku, a nisi uzeo olovku u ruke, nisi ništa upisao, kao to, nema problema, mi smo lepo postavili ovo, tu je olovka desno od mene na stolu i sad samo treba se uvatimo olovke da počnemo. To je, no, hvala Bogu, nikada nećemo ni ući u Evropsku uniju, to je bespredmetna priča. Međutim, zanimljivo je kako razmišlja Jadranka Joksimović. E, kaže Milko, ja mislim drugačije o povratku na selo. Prva poruka, ja se vraćam u selo i mislite šta hoćete, time ću ostaviti mesto nekom u gradu ko želi da po svaku cenu postane građanin. Veliki pozdrav za Baneta, dobro ga je slušati. I dodaje, ja mislim drugačije o povratku na selo, neka mediji promovišu samo jednu osobu koja je uticajna na Pinku. Kako se vratila na selo, verujte mi da će 20% ljudi iz grada da potrči na selo. Sve je stvar medija i popularnosti. Neka se sad Novak vrati u selo i neka bude mjesec dana na televiziji priča o selu. Samo najbolje, verujte mi da će pokrenuti masu mladih da se vrate. Pa nije nemoguće, znaš, mediji su čudo, mogu svašta da... Veljko kaže, selo je duhovna kategorija zajednice kao opštine, naravno da je nemoguće pokušavati sa individualnim povratkom. To je ono, Veljko, što u pravu si, bar ja mislim da si u pravu, masa ljudi ne shvata da selo nije proizvođačka organizacija,
nego jedna sociokulturna zajednica. Nije on tamo da bi proizvodio. On proizvodi zato što je tamo. Mislim, ovde je obrnut, potpuno su pravo, oni su jedna zajednica i duha i kulture i ono što je najvažnije, što je za selo broj jedan, koje je živeo zna. Sve se odvija u procesu rada. Nikada selo ne bi bilo to što jeste da drema i da leži po ceo dan. Ono je stalno u procesu rada. Taj rad nije gradski rad, rad za platu, gde možda podvaljuješ, gde možda se odjaviš, danas mi nije dobro, ne mogu dođem na posao, objasni kravi da ti nije dobro, pa da ne pomuzeš i tako dalje. To je jedan potpuno drugačiji život, ali tačno, to je jedna potpuna zajednica. I ovo individualni povratak na selo, ne mogu čak ni to da kažem, da li je moguć ili nije moguć, koliko bi doneo rezultata, toga nema, nemamo, dakle, nismo videli nešto, pa da kažemo ovo pali ili ne pali. Neki grupni povratak na selo, zajednički, u vidu programa nekog, ni to ne znam. Ni to ne znam. Jer bojim se da ako država to organizuje kao država, da će odmah neki rem da im nametne. Država nije majka Tereza. Ona kad ti nešto daje, ona te i remi. Ja se mnogo plašim svih državnih projekata te vrste. A opet, sa druge strane, tačno ako odeš individualno, vrlo je teško. Vrlo je teško, vrlo je teško uklopiti se, vrlo je teško, mislim, pripadati toj zajednici. Kaže, Stojan, evo ti odam jednu seljačku tajnu, ako hoćeš da pokosiš avlju, ti bude kao bilijarski astal, samo uzmi crevo i pokvasi travu. I zaspi sa par kila soli i pusti ovce i ima da vidiš. Da, znam da ovce to na nulu cepaju. Kaže, tekst, zdravo, jesi li video kako se u Blicu verglaju mase na Evropsku uniju pričom kako je većina za Evropsku uniju? Tekst, ja uopšte nisam siguran da većina nije za Evropsku uniju. Ne kažem ja da su ta istraživanja mnogo različita od stvarnosti. Neke stvari, poput ovoga da Srbi super razumeju dokle smo stigli, u kojoj smo fazi, to mi je potpuno neverovatno. Jer ako ja ne znam, ako Bane ne znam u kojoj smo fazi, vrlo mi je teško zamislim da one sa pijačne tezge zna. Ja ne znam, ta četvrtina koja se razume u evropske integracije, meni veoma sumnjiva. Jer mislim da ne postoji četvrtina Srba koja se razume u Čikajovu zmaja. Prosto, takva je priroda stvari i meni je van pameti da je to taj neki procent koji se razume u tokove eurointegracije, meni je van pameti potpuno. Ali, ako mediji dovoljno rade, a rade, ako si potpuno utihnuo suprotne glasove, a jesi, znači, euroskeptici nemaju prilike ni u najučtivijoj formi da saopšte svoje argumente. Dakle, bez svađe, bez ičega, samo da iznesu statistiku makar neku. Nemaju gde. Mogu po internetu, ali euroskeptik se još nije pojavio na Pinku, još se nije pojavio na RTS-u u posljednjih, ne znam, 10 godina. Onda je moguće da ljudi počnu vremenom, slušajući samo jednu vrstu argumenta, da počinju se kolebaju, pa iz kolebanja da malo i prelaze na tu evropsku stranu, mada sam prilično siguran da kad bi sad zašao ulicom i pitao šta su evropske vrednosti, šta su evropski standardi, da bi samo čuo, niko pojma nema šta je to. Svi veruju da to postoji, a niko nije video. Tako da, vrlo je to mutna voda. Javno mnjenje je mutna voda, jer ti imaš gomilu euroskeptika, koji obožavaju, gomilu eurounijata, euroobožavalaca, koji više vole Rusiju nego Evropsku uniju, a čvrsto žele da idu u Evropsku uniju. Mislim, to su potpuno uvrnute stvari. Ovo je podneblje na kome je toliko ideologija pretrčala za jedan vek, da je došlo do takve jedne mešavine svega i svačega kakva ne postoji nigde drugde. Ne postoji nigde drugde. Ti danas imaš izrazite, da kažem, eto, u Srbiji i nigde više, izrazite monarhiste, desničari i tako dalje, koji najviše vole bivše komunističke ili sadašnje komunističke zemlje. Nema većih obožavalaca Kine, Kube i tako dalje od srpskih desničara. To nije bez rezona i to je ispravno. Nego samo hoću ti kažem koliko je prebutano sve ovde. Koliko je ovde izmenjeno stvari toliko za poslednjih 100 godina da nijedan narod to nije doživao. Bar ne u Evropi, ne znam ja šta se dešava u Africi. I onda iz tog košmara nije nemoguće mediji porade mesec, dva, tri, a kamoli 15 godina i porade i menjaju polako odluku ljudi. Ne mogu oni promeniti njihovu svest. Ti dalje voliš Rusiju, ali mnogo čitaš novine i mnogo gledaš TV. I onda kažeš, ajde kao da idemo u Evropsku uniju, vidiš, Vučko rekao da je to dobro i tako.
Ne znam da li je to baš 54%, ja lično sumnjam. U mom okruženju poznajem vrlo malo ljudi. Pa čak i kad smo radili neku anketu, ako se sećate, na Fakultetu političkih nauka i Fakultetu organizacijnih nauka, da, boga mi, sad ovako ne mogu se setim, ali u najgorem slučaju je bilo pola-pola. A mislim da je čak bilo više onih protiv Evropske unije. Tako da ne znam koja su tačna istraživanja. Vrlo mi je teško da procenim. Milane, rekao si pre izvesnog vremena, kaže nezaštićeni svedok, da je ovo neka vrsta radio posela, da bi učestvovao u tome svako od nas, koji još uvijek nismo participirali i donirali rad omiljenog radija, moram ove godine to zaista učiniti. Nikom od nas neće pasti kruna s glave, evo što se mene tiče, svečano se zaklinjem i neću o tome dalje, dok se najavim prvom prilikom, kada to zaista i učinim. U osnovu, 11. teza o Feuerbachu i kaže da su filozofi različito tumačili svet, a radi se o tome da se on promeni. Odnosno, vreme je da u gore navedenom smislu nešto konačno i preduzmemo i produžimo život u ovom predivnom radiju i Milanu Milenkoviću. Hvala ti, druže. Lepo je, pomognite nas ako možete. Ja sam potpuno svestan koliko je teška situacija danas u društvu i koliki je teret nekome da izdvoji još za ovako nešto. Znate, ipak i radi luksuz u ovom trenutku. Nisu neka bogata vremena, pa sad odvojiš za nešto i ne osjetiš. Prvog opet stiže obilna plata. Ovo je drugačije. Hvala ti na plemenitoj nameri u svakom slučaju. I jeste ovo, ja ovo doživljam kao neku vrstu posela, a slušalci koji me znaju, a takvih je dosta, vrlo dobro znaju da mogu dođu kad hoće, da ja nisam nikakva zvezda, da nisam prozviždao, zna me Bane, zna me mnogo vas, me već poznaje lično. Svakom jasno nisam prozviždao, nisam neka zvezda i pretpostavljam da to što pričam da je ovo radio jedna vrsta posela, da to i živim, odnosno da ne foliram, da to tako i jeste. Možda nije srećan izraz posela, ajde, možda bi trebalo drugačije. Nova kategorija takozvanih muškaraca sa bradom, lamber seksualci. Onda sam ja lamber seksualac, definitivno, ja nosim bradu. Viktor kaže, ne znam o kojoj crkvi pričamo, kad nije Božić, Vaskrs ili Sveti Nikola, crkve su prazne. Dođite da vidite koji procenat naroda dolazi u crkvu redovno. Pravoslavni hrišćan je obavezan da dođe jednom u tri nedelje u crkvu. Da ne govorimo bar o jednoj pričesti za vreme svakog posta. Toga su se Srbi držali pre, a ne koliko mi živi pamtimo. A većina naših baba i prava, dedova i pradedova su zakazali, pa smo stigli do ovde dokle smo stigli. Ja na selu živim ceo život. Pola života sam bio nekršten, a imam 40 godina. Kako li sam to samo pogodio, Viktore? Koji razlog bih morao da navedem da bih bio podoban da se krstim kao odrastao čovjek? Ne treba ti razlog za to. Ne mislim ja to da treba nekom razlog. Dobro da si se krstio kad god da si se krstio. Nego kažem da je filozofija vere drugačija. Kod ljudi koji su porasli u tome i kod ljudi koji nisu porasli u tome. A uvek je dobro. I u 50. da si se krstio nije greška, nego prosto drugačije, nekako sam pogodio, vidiš, šesto čuvo mi se otvorilo. Da li je dovoljno to što želim da živim onako kako mi vera govori da bi spasio dušu, jer su moji roditelji kao i njihovi zakazali da me nauče kad je trebalo? Većina doživlja osnovne stvari pravoslavlja kao soljenje pameti. Ako veruješ u Boga i kršten si u pravoslavlju, a ne živiš po njemu, da li si pravoslavac? Sad sledi soljenje pameti. Jel da opet citiram jednog mog rođaka, nemoj da mi govoriš ništa o veri, bolje da ne znam, posle ne mogu da radim šta hoću. Da. Ok. Ajde da čujemo jednog slušalca još na Skype-u. Halo, dobar dan, Sečko. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Slušam vašu emisiju, to je gospodin Milan. Da, ja sam. Ako, Milan, dovoljno je. Milane, slušam, naravno dugo slušam vaš radio, slušam ovo o veri, o selu i tako da. Ja sam inače slikar, tu tih smo godina, otprilike, ja sam 57. godište, radim kao profesor u školi, javljao sam se ranije, ne znam da se sećate. Kako da ne? Ovoga. Nema, Srećko nije baš često ime, kako da kažem. Tako. Pa, u ovoj zemlji, ja mislim da će sve biti manje i manje. Da, nestaju čitava imena. Kad ste poslije put sreli nekog mladog čovjeka, se zove Milojko, Milorad, da. Moja čerka se zove Ružica i već sad mogu da pretpostavim, ima dve godine, mogu pretpostavim da u razredu neće imati menjakinje. Ja sam dobio ime
u vreme kad si ja radio, ja se rodio ispod Suve planine. Zaplanje, Donji Dušnik, Lič. Znam odlično, bio sam u Donjem Dušniku, tamo je neka fabrika električnih uređaja, nešto beše, neki onaj hotel, komponenti. Trem, to je bila bolnica. Da. To je neka bila bolnica, hotel Trem sadašnji. Da. I Vlado je nekima ga reći kašle, šta li, neka bila neka epidemija i od dece za 7 dana koja se rodila, skoro da su sva... Rednja, kako se kaže kod nas. I moj doktor je meni u stvari kum i on mi je dao ime Srećko, kakva je medicina bila u to vreme kad sam dobio ime Srećko, čovječe. Ali ovo sam hteo da kažem u vezi sela, povratak na selo. Ja istinski imam nameru da se vratim tamo. Ova ideja što je Kusturica napravio Drven grad, to je moja ideja od prednog 30 godina. Sam sa profesorima na akademiji govorio da je sigurno da je važno da se ode na selo, posebno selo odakle sam ja, Liče, koje svojevremeno, kad je Niš imao 60-70 hiljada stanovnika, Liče imalo do 10 hiljada stanovnika, to je jedno od najvećih sela tamo. Mogu samo da zamislim koliko je bilo po onim planinama rasuto, to s kraja na kraj sela ceo dan se ide. Jeste. I međutim, sada tamo, ja ne znam da li ima 100 ljudi. Tamo mogu kuće da se kupe, bud zašto. A i sada odete, verovatno biste bili najmlađi čovjek u selu. Pa dobro, da, u svakom slučaju da. Ali među mlađima. Razmišljamo o ovome. Recimo da se vrate slikar, ja sam mislio tamo da napravim jednu radionicu i zapravo da pozivamo umetnike da dođe. Onda ako vi napravite neku infrastrukturu, ako napravite razlog da se ljudi vrate na selu, čak i ti koji su se pogospodili, koji žive po gradu, imaće razlog da dođu. Oni u životu nisu čuli za Mokru Goru dok Kusturica nije napravio ono što je napravio. Znači, ako se bude napravila neki kulturni centar, mislim da su, da kažem, slikari, ti ljudi koji se bave kreativnošću, imaju najviše mogućnosti, to su pioniri koji bi, mislim, na neki način vratili nekakvu veru u to selo, da je to čisto, da je to zdravo i da tako. A onda bi naravno i te građani bi dolazili, to bi između ostalog bila neka ponuda. A onda naravno pravio bi naravno tamo i neke likovne radionice, škole, dolazili bi muzičari, pesnici, bilo bi... To je vrlo plemenita namera i nije nemoguće da bi... Imam jednu prijateljicu vrlo koja... Vrlo je izvodljivo, to je jako izvodljivo, posebno što imam dosta kolega koji bi se slažu sa mnom da zajedničkim snagama kupimo jednu kuću, da je adaptiramo i da napravimo jedno malo naselje, to umetničko naselje, i kao što je bilo u okolini Mileševa, ne znam da se ti sećaš, bila je likovna kolonija. Sećam se mnogih likovnih kolonija, ne samo tamo. Jeste, naselje, bilo umetničko naselje, kao što je bilo i na moru umetničko naselje, pa su recimo ljudi davali, mislim ljudi iz tih krajeva davali su uslove umetnicima da dođu da sagrade tu vikendicu, kuću, atelji, da tu žive s vremena na vreme. Mislim da je to korisna stvar i mislim da je to vrlo su male investicije i vrlo izvodljivo da ponovo selo živi, da ponovo ta tradicija... Sve je bolje, čak i ako to bude, da kažem, eto, da ne bude ono tradicionalno selo, opet je bolje nego grad. Kako god se okrene, bolje nego grad. Bar bi nekako ljudi morali se snalaze za preživljavanje, pa bi to opet rodilo i radne navike i jednu metafiziku koja ide sa tim i sve to. Nego recite meni, Srećko, šta sam ja primetio? Da su ljudi, ne samo iz vaše kraje, nego ovamo sve do Crne Trave, znači ceo taj potez jugoistočne Srbije, negde istočne jugoistočne Srbije, dao je mnogo vajara i slikara i uopšte umetnika. Jeste, Branko Miljković iz tog kraja. Da, pa dobro, Branko Miljković nije karakterističan, jer taj kraj nije dao mnogo velikih pisaca i pesnika kroz istoriju Srba. Branko Miljković i Bora Stanković, manje više, i ovaj Ćirić, kako se zove, ovaj sad iz Niša, pisac. Ali sve u svemu... A Dimić je bio iz tog kraja, Dimić ovaj koji je bio kritičar, živni i tako da... Ali ste dali mnogo talentovanih ljudi u umetnosti, to sam primetio da je taj kraj talentovan i za muziku i za slikarstvo, neobično i za vajarstvo, neobično su ljudi talentovani u ruke, ono što kaže, pa do zidara velikih. A to je u stvari najbitnije, ja u školi isto tako praktikujem da deca više rade manuelne stvari rukama, da seku, da lepe... Pošto ja već 30 nešto godina radim u školi kao profesor, ne postoji nagrada koju nisam uzeo, sad ne bih pričao o sebi. Imam recimo tradicionalne izložbe koje postavljam tamo dečije i tako da radim u osnovnoj i u srednjoj školi, u gimnaziji radim. Ali sam tužan recimo kad vidim deca da ne znaju makaze da drže, da recimo, verovatno znate da je zaplanje, to je ova druga strana
Suve planine, sa druge strane Pirot. Imao sam prijatelja iz Pirotova Jara. Moj deda je bio inače grnčar, keramičar. Grnčar je bio u selu, pravio grnce, imao radionicu svoju i tako dalje. To je, pošto je to bilo veliko selo, oni su i zanate vrlo poštovali i negovali, recimo tamo je bilo kovača, bilo je, ne znam, zanate različitih vrsta i dolazili su, naravno, dolazili su u Niš, prodavali i tako dalje. Znači, moj čukun deda je imao je uslova da došli su, naravno, sa Kosova, ne znam, to znate, migracije kad su bile, kad su se kretali prema Rusiji i tako dalje. Onda su tu zadržali. Moj deda kad je došao u Niš da prodaje on je isto bio grnčar, i njemu je bilo neobično da mora sve da kupi. On kaže, ja se vraćam na selo, ovde meni nikako ne odgovara, i naravno vratio se ponovo na selo. I naravno, tu je sinove izrodio i unuke, i tu su ostali. E sad, moj otac je među prvima otišao, recimo, među prvima iz familije otišao izvan sela. Što naravno mi je bilo malo žao, pokušavali su da mi objasne zašto je to tako, nikad nisam mogao da razumem. Ali evo sad kažem, još jednu malu digresiju da napravim. Govoriš o Beogradu, ja sam studirao u Beogradu i u Novom Sadu. I naravno pravim razlike između Beograda i Novog Sada. Novi Sad mi je neko bio bliži jer sam mogao peške da dođem od jedne tačke do druge. Beograd mi je bio malo dalje. Sav je bio razuđen i ono. Doživljavao sam Beograd na jedan specifičan, mnogo sam volao Beograd i Novi Sad. Međutim, sve što vreme ide, sve ga manje volim, jer ne prepoznajem Beograd, ne prepoznajem ljudi, ne prepoznajem Skadar, ne prepoznajem Knez Mihajlovu, ne prepoznajem galerije, ništa ne prepoznajem, čovječe. Do, on sad jedan kvazi evropski grad, više nema one šmeko ima. Često sam tamo. Sve vremeno antikvarijat je bila naša čitaonica, tu smo dolazili, čitali, krali knjige i tako dalje, nekada davno u Knez Mihajlovu. Kako da ne? Prosto imam neku averziju, kad krenem prema Beogradu, imam drage prijatelje tamo zaista, ali kad krenem osjećam neku nelagodnost, neprijatnost neku. Imam utisak da dolazim negde u tuđinu. Čudno, ali istinito. Objektivno sa stanovišta Srbina iz unutrašnjosti, Beograd jeste tuđina. Kako god to blesavo izgledalo, Beograd jeste tuđina. Tuđi duh. Ja mogu da govorim o umetnosti, ja 40 godina slikam, imam tako izložbe, kolonije i ovo. Javlja se neki kolega slika, neki Dragan, možda me on i zna, ne znam. Javlja se pa crno, stalno, nešto se posipa. Dušan, ne Dragan, Dušan, iz Malog Požareca, jeste. Kako mu je prezime, prosti? Ja mislim Vuković. Ali baš mi žao što je onako depresivan, što je... Priča, dobro, ima onda istina, ali umetnik ne smije da bude takav. To dobro, ima dosta istina, na kraju kraja mnogi su umetnici na pesimizmu i na jednoj mračnoj strani izgradili kao Žeriko, kao David, mnogi su iz crne strane slikali, ne iz one svetle strane. Meni je jako žao, divna je ona emisija o kulturi koju vodiš, stvarno, nemam nikakve, stvarno proširava vidike, produbljuje ovako. Ali ovo sam htio da kažem, problem isto u Beogradu po pitanju kulture, recimo. Ja gledam, najveći umetnici koji su u Beogradu pale i žare su došli iz provincije. Tucović, na primjer, došli iz Požege, ne znam, Milić od Mačve došli iz Bogatića. Svi umetnici koji su važni bili, oni nisu Beograđani. Oni su došli iz provincije. Vi ste ovde završili slikarstvo u Beogradu, jel? Molim? Ste u Beogradu završili? Da, u Beogradu i u Novom Sadu. Je vam predavao nešto Džmerković? Džmerko? Na akademiji ovde. Nisam vas čuo, prosto. Je li vam predavao nešto Džmerković ovde u Beogradu? Ne, Džmerković ne, ali ga znam. Znate Džmerka? To starog profesora znam. Da, on je iz Kraljevo. Dakle, Kruševca. Iz Kruševca. A u Kruševcu prva služba mi je bila u Velikom Šiljegovcu. Ma šta kažete? Ma da, Ribarska banja. Da, pa kako ne znam, Veliki Šiljegovac, 100 puta sam bio tamo, divno. To je skoro gradić već. Pa jest. Sad više nije selo, to je ozbiljan gradić. Pa varošica je bila, pa su im ono oduzeli to, ono pa se ponovo vratili. Vrlo je napredno. Divno selo, mnogo dece ima. Divni ljudi. Imali smo dosta onih škola, područnih škola, pa sećam kad sam došao, ja sam bio... Vredni su ko mravi. Ali ozbiljno. 70-80. godine, ja sam tada bio... otkrovenje, prvi sam recimo, pošto se bavim lutkarstvom, pa sam dano lutke, pa sam igrao lutke, lutkarske predstave sa klincima, ja sam za njih bio čarovnjak. Tako da,
vrlo me lepe uspomene vežu, znam dosta, recimo, Đumerkovića znam, naravno, znam i Radula, znam i sve one umetnike iz Kruševca sa kojima... Čvorovića, da. Božu Kovačevića. Da. Boža Kovačevića zna sa Borove glave. Ima sad jedan talentovan slikar, jedan dečko, onako čudan je po svojoj prirodi, Dragoljub Spasovice zove, relativno mlad, možda ima 40 godina, ali ima vulkanski onako, nešto u sebi ima vulkansko, nevjerojatno, ogromnu snagu neku ima i ne znam hoće li nešto napraviti. On je isto Kruševljanin, ne znam da li će napraviti karijeru, ali... Vajar neki Spasojević. Vajar, možda mu je to tata. Ne, ovaj nije vajar, mada i to ume. Nije. Imam jednog prijatelja grafičara, on je tamo iz Crne Trave, neki Dobri Stojanović, pa je bio neki Pajar Istić. Dobrija Stojanovića znam, on je radio ilustracije za Politiku. Kako da ne, Dobrija je sjajan jedan čovek, pre svega izuzetan tip. Pa neki Pajar Istić, vajar iz Pirota, kaže, svi su iz tog kraja negde talentovani, taj što je oko videlo, to je ruka napravila. To je nevjerovatno kako... To su stvarno divni ljudi. Kako ima i oko i ruku, spojeno, nevjerovatno. Miro Petrović je bio profesor, da. Onda mi je bio, imao sam, u Novom, ja sam diplomirao u Novom Sadu, završio sam treću i četvrtu godinu u Novom Sadu, tamo sam bio kod profesora Četkovića, kod njega sam radio diplomski rad, jedan divan čovjek, doktor istorije umetnosti, jedan sjajan lik, Zlatiborac, inače, od tuda i znamo ove zlatiborske umetnosti. Užičanin zapravo, to je tipično užičko prezime, to je taj kraj, tačno, Zlatibor i taj kraj, da. On je gori iz Nikojevića, onda znam naravno Obrada Jovanović, ma znam da zaista dosta slikara znam. Ali ovo sam teo da kažem u vezi Beograda, znači sve što im je dobro došlo je zaista iz provincije, istinski. I međutim, ono što nije uspjelo da se nametne Beogradu kao stvarnost, kao istina, kao kvalitet, onda su sudruživali u klanove. I sada, recimo, sve te umetničke neke pozicije uništavaju ti klanovi, ima ih dva loša Ubiše Miloša, njih kako 10. Kako da ne, pa čim se napravi ekipa, ona... Nevjerovatno, nevjerovatno. Gledam u Ulusu, ja u Ulusu ne dolazim upravo zbog toga što se non stop svađaju, non stop je nešto nerečeno. Izgibo se. Dele nešto. I naravno, kada gube pozicije, onda ubace nekog ko je polukvalifikovan, nekog ko je volšebno tamo postoji. A inače, vrlo mali broj tih istih koji se svađaju, vrlo mali broj njih slika i izlaže. Uglavnom izlažu na grupnim izložbama, iako može da im se plati nešto da odu recimo van zemlje, da predstavljaju Srbiju, a to nije ono najtipičnije, za to u stvari nije ono slikarstvo koje istinski postoji u Srbiji. Ma nema ovde, polako umire taj, nekada, pa vi ste tako, kad ste studirali 70-ih godina, ovo je bio grad sa mnogo izložbi. Kako ne? Svaki čas. Danas postoji, najbolje izložbe su trenutno u galeriji Akademije nauke i umetnosti, tu su dobre izložbe. Ponekad najde u RTS-u neka galerija tamo u holu, to je vrlo retko, Cvjeta Zuzorić više uopšte ne postoji kao izložbeni prostor. Da, to znam, sve znam. Uništeno je potpuno taj neki, postoji nešto, neke, ajde kažem, bezvezne umetnosti, to se uvek nađe neka mala galerica, ali ona velika, ozbiljna umetnost, prošle godine je bila fantastična izložba u galeriji Akademije, Srpsko slikarstvo 19. i 20. veka iz Narodnog muzeja, tamo iz podruma doneseno, bude izloženo kad već ne radi Narodni muzej. Meni je žao što Narodni muzej ne radi, recimo. Ne radi 10 godina već. Dve generacije su završile, fakultete nisu videli. Tako je. Deca misle da muzeji postoje ne u Beogradu, nego u Mađarskoj, u Budimpešti, negde drugde, ne u Beogradu. To mi je mnogo tužno, imam puno studenta mojih, neki oko 50 studenta, pošto imam privatno neku svoju školu, znači pa ih upisujem na akademije, na fakultet arhitekture. Oni ni jednu izložbu ne vide, pa meni nije, ja sam svaki dan visio u Narodni muzej kad sam bio u Beogradu, svaki dan tamo pili čaj, pošto bio... Pa kako ćete komponovati ako već niste čuli drugu muziku? Strašno. To isto važi i za slikarstvo. Ako nisi gledao slikarstvo, kako ćeš da slikaš? Možda one pećinske slike slikaš, ali... Se sećate, Milane, kada su pokušali jedno, dva, tri puta da pomere, recimo, to što Felajno figurano slikarstvo i da namesto njega, recimo, ubace konceptualu koja je sada vrlo aktuelna u Beogradu. Da, primetio sam. Preživela u svetu, ne postoji to. Malo se gura bez veze, ali nema veze. Mislim, jasno mi je. Čovek koji se bavi stvaralaštvom, njemu je potpuno jasno o čemu se radi. I sada se non stop to gura na čelu sa Ješom Denegrijem, koji mislim da je jedan od glavnih upropašćivača
kulturnog milija, opšte kulturne klime u Srbiji. Onda uništavanje oktobarskog salona, kakav god je bio oktobarski salon, bio presek nečega što se radilo za godinu dana. Bilo je fantastičnih izložbi. Sada su uselili neki prozapadni princip, neke prozapadne konceptuale, nešto. Ne znam da li ovo išta postoji što nije prozapadno. Jeste. Ja sam lično naginjen ovim ruskim pejzažistima, Ajvazovskom, pa Boga mi i Rijepnin sjajno slika i tako dalje. Uvijek mi se dopada ta vrsta umetnosti. Najbolji, Milane, najbolji slikari trenutno u svetu, su ruski slikari. Da, znam, pratim pomalo. Koji žive ili u Americi ili negde na stranu i tako dalje, ali ruski slikari su vrh, tu nema priče. Zato što imaju školu fenomenalnu, zato što zanat poznaju genijalno, zato što su apsolutno ono vrh. I sad neko se provuče, ima i ovih stranaca, ali Rusi su definitivno velika zemlja, ogromna mogućnost izbora i velika selekcija. Znam, i ja sam, sam Dragoš Kalajić je govorio, on je završio akademiju, on je bio vaš kolega slikar. Znam, Kalajić. Kaže, ja sa svom, sa svim mojim, da bome, kaže, sa svim mojim što znam, ne bi mogao da upišem neku rusku akademiju, ne bi mogao prijemni da prođem. Kaže, on je pričao o tome da su oni veliki slikari. Dragoš Kalajić je znam kao, imali smo dva tri puta susete dok je bio živ. On je imao problem da je bio salonski ovako i političar i teore. Ne znam šta vi mislite o njemu, to je moje mišljenje. Dobro, on je bio jedan vrlo simpatičan onako tip. Da, i... jeste bio obrazovan, on se predstavljao recimo Italiji kao srpski nacionalista, ne znam, to znate sigurno. Da. Imao je zanimljive tekstove. On je to i bio. A u slikarstvu je bio poprilično hladan, nedoživljen, tehnički je bio korektan, ali je bio hladan, bio je tvrd u umetnosti, sećam se šta je slikao. Jeste, i je napravio neku karijeru kao slikar. Ma ne, to je sve bilo tanjušno. Recimo, kao i Momo Kapor, nikad nije, više je bio, on sam govorio za sebe, ja sam profesionalni slikar, a naivni pisac. Nisam se školovao za to. Tako da, međutim, da, ba, bilo je ovde sjajnih slikara, međutim, bojim se da ono što je bilo negde vrhunsko, da polako nestaje upravo u korist tih nekih izama, novih pravaca i svega toga. Srbi vole ono što je moderno, pa ćete videti kad gledate razvoje nekih slikara, gledate razvoj Miće Popovića, od jednog realizma ka nekim sasvim drugim stvarima, prosto epoha čini pritisak na ljude. I ono što je u njemu krivi, negde iskrivljuje i tera ga u pravcu epohe da radi. Miće Popović se pojavio na nesrećno vreme, on je bio proganjan od vlasti i onda je on, pošto je bio poludeo od tog socrealizma, i onda je jedno vreme, što znate sigurno, on je uveo onaj informel. Kako da ne? I onda je tim počeo ovako, otvorio je kao malo vrata. Znači, nema figuracije, nema ništa, nego potpuno neka sloboda. Ma više on stradao od vlasti što je pričao nego što je slikao, ali ajde. Jeste, onda se vratio figuraciji i naravno, jer je to u stvari njegov važno kod njega bilo. I vratio se naravno, pošto je radio i na filmu. Iskoristio je to, izuzetan slikar, dobar slikar baš. Da. Hoću da kažem, Beograd je nekad bio stecište svetskih umetnika, evropskih umetnika, što kaže, jedan kaže, Zagreb je dolazio, pa ne, to si, čini mi se da si ti rekao, iz Zagreba su dolazili da dobiju potvrdu da je to dobro što radi i tako dalje. Kako da ne, pa Zagreb je bio duboka provincija, možda mislimo što god hoćemo o tome. Kao recimo sada Slovenija vapi za pozorište, oni nikad ne mogu da naprave. Jedno recimo amatersko pozorište je mnogo jače od bilo kog slovenskog pozorišta, pošto sam imao prilike da budem tamo 2000 neke godine, ja sam prvi profesor koji je držao neki nedelju dana predavanja tamo na njihovim školama. Imao sam prilike da gledam pozorište, sve to nekako tanjušno, jesu to, ali tanko, nekako nedoživljeno, bez emocija. Ma tanko, kad ste imali, kad je neko zaista veliki došao iz Slovenije ili došao iz Hrvatske, a da nije Srbin. Mislim, ne govorim to sa nacionalističkih pozicija, nego tako jeste objektivno zbog toga što su Srbi imali svoju autentičnu kulturu, koju mi možemo da ocenimo kako god hoćemo, ali je bila potpuno autentična, pa samim tim i veoma kreativna. Dok su ovi drugi trpeli uticaje, dramatične uticaje tuđih kultura i onda nisu uspeli da razviju svoj oblik. To nema veze, ne govorim to sa nacionalističkih nekih, mi smo bolji, nego prosto oni su pratili Austro-Ugarsku i nisu uspeli da razviju svoj sobstveni izraz. Da, kako da ne.
Kako da ne? Evo recimo, apropo ovo, koliko smo mi prihvatali, malo pre, opet se vraćam sada na religiju, na tradicija koliko je bila važna. Sećite se kada je pod Arsenijom Čarnović, kada su došli gore na severu u Vojvodinu i kada su im ponudili barokno slikarstvo gde se Evropa divila, narod prosto nije to prihvatao, čak i naše sveštenstvo nije prihvatilo barokno slikarstvo, nego klasičnu fresku, klasičnu ikonu i tako dalje. A onda su, ne znam da se sećate to, a onda su naravno tu napravili su premostili su to ruski slikari koji su napravili to neki između realizma i klasične Vizantije i tako dalje. Hoću da kažem, mi kao narod imamo veliku ovako ne distancu, nego imamo neka odnos drugačiji, mi strašno poštujemo sebe duboko, duboko unutar nas, ali ne možemo to da... Postoje uvek Srbi koji ne poštuju sebe i za čudo divno takvi su uvek nametnu kao referentna tačka. Jeste. Toliko ćete naći u svakoj oblasti srpske umetnosti, pa boga mi politike i čega drugo pogledate nauke, naći ćete one najgore u struci. To je neverovatno. Toliko veliki srpski slikara nikad nije dobilo šansu da bude negde na čelu nekih udruženja ili da izlaže i tako dalje, a dobijali su podobni. To je svuda tako u književnosti, pogledajte danas ko dobija nagrade. Da, isto se dešava. Nekako imamo taj talenat da uvek najgore izbacimo na vrh. Odakle nam taj talenat, ja ne znam, da li je starijeg ili novijeg porekla, ali definitivno je tako. Tako da danas deca odrastaju, pa inače slikarstvo je u našim školama dosta skrajnuto, uopšte kao umetnost i vajarstvo i pa čak i muzička umetnost je dosta skrajnuta. Moja teorija koju ja branim kod mojih profesora, poprilično uvažavaju to mišljenje, 4 predmeta su vrlo važna za pravilan psihofizički razvoj. To je likovna umetnost, muzika, fizkultura i matematika. Obavezno. To se smatralo nekada obaveznim i to je spadalo ono što se zvalo klasično obrazovanje. To je suština. Srpski se uči od rođenja, još iz stomaka maminog, a sve ostalo se uči. Bolje da uči sa dedom dok ide da mu pokaže kako se kolac taj može da zaoštri, da zašilji, da se zabode, kako se ašor drži, dete gleda. I to je ono što je jako bitno, ali evo vidim sada po tim nekakvim standardima evropskim, izbacuju se te prirodne nauke, škole, smanjuju se na najmanju moguću meru. Ne samo to. Srpski jezik se takođe, fond časova se smanjuje. Da li je normalno, da li može da bude, neko bi trebao da mi objasni, da dete ima 5 iz engleskog, a 2 iz srpskog? Kako tako sjajno govori engleski, a ne zna srpski, to je zaista ovako misterija. Ne razumiju, to mi nikako nije. Da, može sve. Nije jasno, zaista. Može sve. Dešavaju se čudne stvari i ovaj štrajk koji, nažalost, ne može ništa da uradi, ne može zapravo ništa da pomogne. Evo, oni sad saznajemo, recimo, da je 150.000 prosvetnih radnika su u Beogradu. 150, odnosno 15.000 prosvetnih radnika u Beogradu. Ja mislim da mora biti da ih ima više. E, da neka bude više. Ako ima 100.000 u Srbiji, nemoguće da u Beogradu ima samo 15.000. Recimo, tako su, ono, govorim... Doduše, u te prosvetne radnike ne spadaju profesori univerziteta kojih ovde ima najviše. Da, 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 da. Recimo, kritična masa da bi štrajk mogao da egzistira je, da bi mogao da uspe, da bi mogao zaista nešto da uradi, kritična masa je u Beogradu, ne u provinciji. Ja potpuno razumem učitelje koji po onim seoskim školama gde imaju 3 đaka i oni dolaze, oni su svetla tačka u tom selu. Kad se ta škola bude ugasila, gasi se selo, sve se gasi. Ne postoji ništa više tamo. Da. I on ne može da štrajkom, prosto zna on da je to. On će tamo da dolazi nezavisno od toga, kada priča o prosvjetu. Znači, nezavisno od veličine plate, on će dolazi da drži toj deci nastavu. Ali to, naravno, naše usijene glave ne vide i ne razumeju. I totalno su amoralne, baš što se tiče prosvjetnih radnika i tako dalje. Hoću da kažem, ima toliko anomalija, toliko gluposti, skoro sam, pošto, kažem, bavim se malo i tim pozorištem, čitam ponovo, radim u školi Radoje Domanović, pa čitam ponovo Stradiju i Dangu i ono, i našao sam film iz 88. koji uopšte nije nešto, nije se, sećate se, Neka čudna zemlja, tako se zove. Kako da ne?
Lazar Istovski igra. Kako glavu, ne? Neka čudna zemlja. Po satirama Stradije i Vođe. Sećam se. Fantastično. Bilo je čak i televizijskih drama na tu temu. Kraljić Marko da, drugi put među Srbima. Jo, bilo je toga, ali zaista to uvek ostalo u senci. Milane, to videti i poslušati. Pazi, ministar vojske, ministar policije se bavi, ima program gde će on da sadi drveće na mermeru. To je čisto i to će Evropa sigurno. Ovo mu kaže, pa to je vrlo interesantno. Jeste, kaže, i zatreba mnogo truda, ali uspećemo, kaže to. Mislim, to je jedno... Ma da. Ali takvih apsurda, to više nije... Ma vi ste iz tog kraja gde znate dobro, Srećko, svi megalomanski projekti. Svi megalomanski projekti samo pokazuju nesposobnost onoga ko o projektu odlučuje. Obrnuto, svako ko misli nešto ozbiljno da uradi, on radi u tišini, on je pregalac, on ne busa se u grudi, nego uvati se za, da li za četkicu, da li za motiku, nije važno, ali nešto napravi. A ovi megalomanski projekti, pa ja nisam vidio megalomanski projekat koji je izveo neko ko je sposoban za bilo šta, to ne moguće. Ili iz firma kaže, zašto se pare, kaže, troše na projekte koji nisu dobri, koji ne uspevaju. A onda mu ovaj odgovara, zato što nema dovoljno para. Jer da ima dovoljno para, verovatno bi uletio tu neki projekat koji je uspešan. Odgovor. Da. Odgovor koji apsolutno odgovara sadašnjoj situaciji. Ma isto je sve, potpuno isto. Pa to građansko isto, društvo, građansko društvo je skrozirano, što kaže skrozirano. Snimio ga je još Balzak, snimili su ga još ovi na početku građanskog društva. Sad koliko su Srbi čitali u 19. veku nije ni važno, ali Nušić, Domanović, Laza Lazarević, oni su ga prvi snimili kod nas, Sremac, oni su rodoljubci, Sterija Popović sjajno snimio stvari. I DIS, naravno, i to je to, oni su snimili građansko društvo. Zapazite da se niko od njih ne zveza sa seljakom, nikad seljak nije predmet poruge u svim tim pričama. Pa da vam kažem, sve ratove do sada, čak i ovo kad je bio embargo pod Miloševićem, nije to dobio genijalni Milošević i ne znam, nego je dobio seljak zato što je proizvodio hranu. I sada vi uvozite, otvarate granicu, uvozite hranu, ja jedem pasulj iz Španije, ne znam, jabuke iz Portugalije, pa da to ima smisla? Uvozimo mleko iz Francuske i meso iz Brazila, pa da li to ima smisla? Kako nema? To je strašno. Najbolje da zatvorimo, zakatančimo sve ovde što ima i samo uvozimo. Ako ima kredita, biće i Disneyland. Ja inače živim u Paraćinu, tamo je, to je bio jedan od većih industrijskih gradova, ako ne i jedan od najjačih gradova. Tako, Paraćinka, srpska fabrika stakla. Sve su oni to privatizovali. Ceo taj deo, Ćuprija, Paraćin, Svetozarevo, Jagodina, to sve bilo. Da, radilo je nekoliko godina, onda su radnike otpustili, sada čak fabrika cementa čak ne proizvodi, nego uvozi klinkere, samo ih melje ovde. Neverovatne stvari. I svi ćute, naravno, sećam se kad su pričali, sad ćemo, kaže, zamisli kad otpuste 2000 nešto radnika, a te fabrike su u stvari bili svojevremeno socijalne ustanove, gde su deca, sećam se dobro, kad sam ja bio klinac, pa kaže otac, ako ne budeš učio školu, ićeš u fabriku staklu 6 sati, kaže, lupaće to na manjerka ili kako... Plašili decu time, jel? Da, naravno, ali oni su se složili, nisu trebali idu u školu, išli tamo, bili su časni ljudi, radili su 3 smene, duvali staklu i tako dalje. Boga mi, imali su i umetničku radionicu tamo, fantastične stvari su. Tamo sazrevali, tamo je bilo sve ozbiljno, tamo je sve bilo, ono, sada je to katastrofa. Srećko, moram da idem na pauzu, u svakom slučaju hvala vam i javite se, nemojte se ustručavati. Hvala vam puno. Obećao da se mi vidimo i kroz Beograd sam bio prošao, imao sam neki kvar na auto, tako da sam samo bio prošao kad sam išao na neku koloniju u Brod Srpski, u Republiku Srpsku, a nisam stigao nikako da se javim i onda samo prošao. Nadam se, dolazim u Beograd često kad budem došao, eto da popijemo kafu, da se sretnemo, da se vidimo i tako. Hvala vam, svako dobro vam želim, prijatno. Zadovoljstvo mi je, živjeli prijatno. Prijatno. Jesi spremio onu pesmu Vokiju, ono što sam ti poslao, Viki? Jesi. Ok, sad ću na pauzu, pa samo poruka Sašina, kaže, veliki pozdrav svima, preći na Samer je organizovano i oduševljeno oterati da kolonizujemo Mars, nego što će krug dvojke uvaliti
nepogodnima motiku. Uzgledni hrišćanstvo se nije primalo kod Srba bez mača. Elitni Srbi prosto ne mogu bez strane mode ili okupacije po mogućstvu što riginije, džinđuvastije i štetnije po raju pozdrav. Sve se slažem s tobom, izuzev jedne stvari koju sam primetio iskustveno, znači sad ti ne pametujem, nego sam primetio iskustveno. Ako neko ode na selo, to će pre biti neko iz kruga dvojke nego što će biti neko iz Mirjeva. Jer oni iz kruga dvojke su već dugo, predugo su građani i njima je već imaju malo odvratnost prema gradu. Znaš, i Buda je bio princ koji je otišao u šumu. Neće onaj koji je juče došao da se vraća. Pre će otići onaj koji nikad nije bio. Zašto je to tako, ne znam, ali sam primetio da je to gotovo pravilo. Kaže, samo jedna primetba, kaže Mićo, egzistencijalni predmet u školama je domaćinstvo. Ja ne znam ima li ga više uopšte. Pošteno ti kaže, ja sam davno izašao iz škole, pa i ne znam. Idemo na pauzu, pusti Bokijevu. Pesmi su znajevo, evo Bokije sam najavio. Kaže, vokalno-instrumentalni sastav scena danas slavi 32 godine postojanja. Pesma Ti nisi taj, obrada pesme Pretty Little Missy, koju je 55. godine snimio legendarni Louis Armstrong. Ona će se naći na našem trećem albumu koji će izaći na proleće ove godine. Puno pozdrava i sve najbolje ove godine i svim snagašima želi Bojan iz Majdanpeka. Ajde, pusti nam tu pesmicu da čujemo. Vraćamo se u Dnev Srbije, piše Zoki, dragi Milane, povratak Srbije na selo je stvar suštinskog, nacionalnog i državnog interesa. Reč je o osnovnim pitanjima opstanka, a ne o pomodarstvu tipa ajde da obnovimo tradiciju, potpuno si upravo. Ne treba biti mnogo pametan i prepoznati činioce tog neupitnog interesa. Prvo, obnova poljoprivrede na nivou prevashodnog privrednog interesa Srbije. Drugo, proizvodnja zdrave hrane za nas i za izvoz. Treće, oporavak nataliteta. Četvrto, zaštita i jačanje srpskih granica. Peto, rasterećivanje nepotrebno i neproduktivno prenaseljenih gradova, uključujući naravno i Beograd. I poslednje, naravno, vraćanje tradiciji na najlepši mogući način. U mojoj Toplici ima sela u kojima se na većini kuća kapije na pustim dvorištima sablasno klate na vetru, dok šiptari u delu oko Kuršumlije jurišaju na prazne pašnjake i šume. To mora prestati kao prevashodni cilj države. Jesmo li čuli par smislenih rečenica na tu temu od naše jadne proevropske vlade? Nikad, Zoki, nijedno. Verovatno nemaju vremena jer moraju da pripreme poljoprivredno zemljište za GMO proizvodnju ili da ga prodaju, jel da? Da ne govorimo o sistematskom uništavanju domaće poljoprivredne proizvodnje koja tek treba da doživi krešćendo kroz usaglašavanje sa suludim evropskim zahtevima. Znam da je ovakvo razmišljanje blisko stanovištima Dveri o budućoj državnoj politici Slobodne Srbije, zato ih od srca podržavam. Naravno, Bane je dobro rekao da ovo ne biva silom. Naravno, ne, osim na kraju, kao što ću reći niže. Dakle, država mora planski da izgradi infrastrukturu, pre svega puteve, ne megalomanske, već dovoljno dobre i podržati stimulativnim merama povratak. Okusnica tog povratka mogu biti obrazovani mladi ljudi koji su već otišli na selo i otpočeli proizvodnju. Škola im tu neće smetati, naprotiv. U tom smislu pozdravljam izlaganje dragog profesora Slikara, kao što svako normalan podržava i Kusturicino delovanje. Ti ljudi mogu, vidiš, ovo mi se sviđa kod tebe, Zoki, Kusturicino delovanje. Ja ne znam od kad je kod nas prodrlo ono Kusturičino, Koštuničino. Mi smo učili bre u školi da se sibilarizacija ne vrši na ličnim imenima, a ovo je nešto Miličino, Daničino, sad nešto ušlo u narod, ne znam ja kako. Ti ljudi mogu biti stožeri i svetionici velikog povratka, u zagradi nema lepšeg naziva od ovog za buduće, nadam se, skorašnje delovanje patriotske srpske vlade na ovom životnom projektu. E sad, ako neko gluvari po gradu, kada se ovaj projekat zalaufa i za njega u gradu nema kvalitetnog posla, ima da ode na selo. Živ mi bio, Zoran iz Toplice, PS, pomenuo si Repina, kad si raspoložen za dobru šalu, pronađi pravi srpski prevod priče koji je veliki slikar stavio na platno, kozaci pišu caru, sultanu, njegova najpoznatija slika, jeste. Poštovani Milane, vi znate, kaže Žika, da ja živim na selu, ali gledajući na današnje uslove života, ako nema na selu voda, struje i telefon, onda nema doseljavanja. E, paradoks je u ovome, vidi, jedno selo pored mog je bilo, zove se Bečevac. Oni nemaju gradsku vodu. A najbolji su povrtari u celom tom našem rasinskom kraju. Dakle, bez vode samo iz bunara zalivaju i da vidiš, najbolji su i najbogatije selo u tom našem kraju. Kod nas izgleda stvari ne rade na taj način. Ova sela koja imaju dovedenu, oni kažu gradska voda, vodovatska voda, ta sela kupuju kod ovih robu. Ne znam zašto je to tako, ali očigledno je da to kod nas ne radi baš u tom ključu.
ne mogu da objasnim. Trebalo bi kao logično ti bude, eto, kao imam crevo, mogu zalivam. Ne. Ovi koji nemaju vodu, oni najbolji proizvođači. Valjda ih muka naterala, žive daleko od... Nezgodni su im putevi i tako dalje, upućeni su na sebe, pa su se razradili. Ko to može znati? Kaže, Bogdanka, živi na selu, a imamo telefon. Ajde, čujemo telefon, pa ću pročitati posle. Dobar dan. Dobar dan, Milane. Zdravo. Kako ste? E, Urošu, ti si. Da. Zdravo, evo, nisam baš najgore. Lepo, lepo, lepo. Mi počeli smo oko politizmu, a završili smo na selu. Pa dobro, nemam danas nikakvu specijalnu temu, nisam mislio, neću da se bavim dnevnom politikom. Normalno, osim što je, da. Jer je i nema. Pa, i kad je ima, bolje da je nema. Tako je, tako. Pa ja mislim da smo mi opet malo brkali lončiće. Ono što ja mislim po meni naziva kosmopolitizmom je u stvari primitivizam. Ono, a pravi kosmopolitizam nije to. Možda je on po uzrocima svojim primitivizam, ali se u posljedica manifestuje kao kosmopolitizam. Pa ne bih rekao. Evo, možemo da uzmemo lažnog i pravog kosmopolitu. Opisivali smo lažne kosmopolite sat i više vremena. Mislim, nema potrebe. Stide se ovoga, stide se onoga, ne vole ovo, ne vole ono. To su čiste lažne kosmopolite. Evo, uzmemo, na primjer, našu slikarku Nadeždu Petrović. Jer ona kosmopolita, po svim osobinama, jeste. Njeno slikarstvo je ekspresionističko, impresionističko i ekspresionističko i tako dalje i tako dalje. Ali ona je nacrtala i Kraljevića Marka, nacrtala je i Kraljevića Marka i Miloša Obilića, ali naravno u ekspresionističkom načinu. Nacrtala je Gračanicu, pa onda polja kosovskih božurava, pa Vezirov most na Drimu, Vezirov most inače više ne postoji, on je pod onom branom, pa je nacrtala Stari Prizren, opet impresionizam i tako dalje, tako dalje. Sve ono što je donela iz Francuske, a prikazivala je naše. Dakle, na primjer, zar to nije kosmopolita? Na neki način jeste. Ona ima i kosmopolitski duh, na primjer, ona se nikada nije udavala u tom smislu, nije želela da se uda, ali to je nije sprečavalo da bude dobra Srpkinja. Iako kao Srpkinja nije ispunila svoju neku dužnost koju bi zadrti Srbi smatrali, a to je da Srpkinja mora da se uda i da rodi jedno 20-oro dece, otprilike. Dakle, ona nije ispunila neke dužnosti, ali je bila po meni dobra Srpkinja. Jer je i bila i bolničarka i sve ovo ostalo i reprezentovala Srbiju na jedan najlepši mogući način u svetu. Pa dakle, definitivno nije bila kosmopolita. Molim? Definitivno nije bila kosmopolita. Možda nije bila Srbenda u tom ključu da ima puno dece, ali nije bila kosmopolita. Zavrnula rukave i umrla, jel tako, u ratnoj bolnici. Da, ali kosmopolitizam je odnos prema tome da je ceo svet tvoj i da ti pripadaš celom svetu. I ona je pripadala čitavom tom svetu. Jedan od njenih najboljih prijatelja bio Ivan Meštrović. I vrlo su se i poštovali i voleli kao umetnici i kao ljudi. I ona je Ivana smatrala svojim i on je s nju smatrao svojom. Mislim, koliko to bilo sumanuto nama ovdje izgledalo. Dakle, kosmopolita nije po nužnosti lenj čovjek, niti je to neka ideologija. Kao što i selo samo po sebi ima, naročito u to vrijeme, imalo vrlo gnusnu ideologiju. Selo ima svoju ideologiju, kao što i grad ima svoju ideologiju. O Bože, sačuje, šta sve o tebe neću čuti? Šta ti je izvor za sva ta saznanja, Uroša? Da selo ima ideologiju? Evo jedan primjer. Moja majka, kad je bila devojčica, ne bila na selu, jel? Naprimjer, izvrzana je školska priredba. Ona je na toj školskoj priredbi nešto svirala. Nije ni bila važno šta je svirala, da li je svirala neku pesmu ili tako dalje. Oni posle toga, moj deda nije mogao da se odbrani od sela, jer su svi pričali da će moja majka jednoga dana postati mangup ili u prevodu bludnica. Ili, primjera radi, imam još jedan primjer, naprimjer, imam još gori primjer. Moja je tetka, kada je krenula da se školuje u gimnaziju u Kruševcu, moja baka nije smela da je ošiša, pa je morala da je vezuje kosu u kike. Tako su se razlikovala gradska i seoska deca. Bilo je normalno da gradska deca budu ošišena, seoska deca imaju kike, tj. Devojčice imaju kike. Kad je moja tetka pitala baku zašto da je ne ošiša do vrata, kao da ima paš frizuru koji sve ostale devojčice, baka je odgovorila šta će meni selo da kaže ako te ošiše. Pa je bio čitav jedan skandal kad je u našem selu, mislim tamo gde je živela, gde je živao moj deda, ja neću pominjati zbog sela samog, inače vrlo sam ponosan na svoje pretke, kada je među prvima žena uzjahala biciklu.
Znači, ta žena nije mogla da preživi dva minuta u tom selu. Mislim, znam što nisu htjeli da je kamenuju. Kad se žene nisu smjele da se farbaju, jer su odmah proglašavane za kurve. Pa nisu smjele da se šminkaju. Pa mislim, da to nije deo, to je čitav niz, to su čitavi niz predrasuda i ideologije. To je čista ideologija. Selo ima svoju ideologiju. Pazi, ideologija, onako kako je, ne znam, ja mislim ona, da je ideologija dođe, nevjerovatan izraz. Za... Ona dođe sa biciklom. Ne, šta je dokaz da je to ideologija? Zato pusti ti to što selo ima neki običaj, tradiciju, što ima neke tabuje i to teme. To je pripada selu, a to nije ideologija. Ako neko hoće da se žena šminka, ako neko prodaje šminku i tako dalje, i žene počinju da se šminkaju, po čemu je to sada veliko zlo koje će da razori čitav sistem, da smanji porodicu, da uništi društvo? I gle čuda, baš se to i desilo. Žene se šminkaju od vajkada. To što su se Srbi susreli sa šminkom pre 60 godina, ne znači da se žene pre toga nisu šminkale. U starom Egiptu su se žene šminkale pa su rađale mnogo dece. Gde su se šminkale žene? Žene u starom Egiptu. One, seljanke, ja, u starom Egiptu. Od žene na polju do faraonke. Verovali vi ili ne. Znači, ti sad čvrsto veruješ da su se tamo u 12. veku Engleskinje šminkale. One na selu, one drljave. E, sad ste se preselili u jednu polju. Pa ne, bez obzira. Pa nema veze, Uroše, odakle ti ta ideja da su se seljaci ikad igde šminkali? Ti sad možda kažeš da se šminkaju Indijanci jer stavljaju ratne boje, ali to nije šminka. Ne? Mora razlikuješ neke stvari. Mislim, mnogo, kako ti kažem, naivno i brzo upadaš u te klopke, selo, ideologija, pa ne znam, šminka. To znači šta, ako vi mislite da vratite ljude na taj način na selo, tako što ćete žene naterati da tkaju i da prestanu da se šminkaju, da isključite struju, da isključite vodu. Nikad to nisam rekao, ne znam odakle pa, se taj ideje. Pa tako zvuči, znači mi ne možemo da se vratimo u selo pre 60 ili 100 godina, to je nemoguće. Što se tiče vode iz navodnjavanja vodom iz vodovoda, niko normalan ne bi navodnjavao u selu vodom iz vodovoda svoju baštu, jer je voda izuzetno skupa u Kruševcu. Jedino je ne navodnjava iz vodovoda onaj ko nema dovoljno dugačko crevo. U Kruševcu je voda strašno skupa. Ma koliko god je skupa. Znači niko normalan to ne bi radio. To je tačno, jedno vreme se završilo, jedan način života se završio. Dakle, niko više na selu ne upražnjava neke stvari o kojima mi ovdje pričamo. Dakle, toga više nema. Ja imam rođake na selu. Moji rođaci imaju gaje krave. Stočari su u mom selu, tamo odakle je moj pokojni deda. Oni su stočari. Oni imaju i internet, i mobilni telefon, i ništa im to ne smeta da budu i dobri seljaci, i dobri Srbi. Ništa im tehnološki napredak ne smeta u tome da oni budu sa svim ljudi domaćini na svom mestu. Jedino što im je smetnja je to što im baš štala nije najbolje tehnološki opremljena. Eto. Pa imaju muke sa tim. Pa goveda crkavaju zato što su na premalom prostoru itd. Desi se. Ali ne možemo da se vratimo u to vreme. Drugo, napraviti zajednicu. Iran je to pokušao. Iran je pokušao da vrati vreme unazad i pogledajmo kako mu je sada društvo nakaženo. U Iranu imate više verskih policajaca koji će da vode računa o tome da li žena ne nose feređu na glavi, nego policajci koji jure kriminalce. Pa to je katastrofa. U Saudijskoj Arabiji isto imate toliko mnogo zabrana koje uopšte više ne mogu da funkcionišu, jer ljudi više ne žele da žive po tim obrascima. Dakle, to je jednostavno tako. Danak vremena. Promenile su se tehnologije, promenilo se vreme, promenio se način mišljenja. Tu ništa ne možemo. Mislim, treba čoveka obrazovati ko je, šta je. Čovjek da se ne bi odricao svog pradbaba, da ga nije sramota onoga kakav je bio za vreme kad je bio na selu, treba ga obrazovati, treba ga naučiti da nije bilo sramota što smo bili vraška sirotinja, ogroman broj. Da nije sramota bilo što smo gladovali, da nije sramota što smo bili i primitivni u nekim oblicima i nismo dobro održavali ni higijenu itd. To nije sramota, nije neznanje, nije sramota. To što su neki ljudi nešto nisu znali, pa to je njihovo, to nije im pruženo. Nisu znali da čitaju, nisu znali da pišu, nisu znali ništa. Dalje od svog sela. To je sasvim normalno, ne treba se stideti, ali ne treba se
sada tome i ponositi i proglašavati ih da su oni, da su oni začetnici nekakve filozofije. Pa nisu. Boga mi, kad su oni primitivni seljaci iznedrili tako velike umove, bit će da su dobri bili. Naravno da, ali ti veliki umovi su se tek pokazali kada su napustili okvire svog rodnog mesta. Kada su napustili taj uzak okvir svoje zajednice i prešli u neku veću zajednicu, da bi mogli da se pokažu u toj većoj zajednici. E kako će drugačije biser da zablista ili dijamant, nebitno? Nego u gradu. Ne, nisam rekao nego u gradu. A gde su to zablistali? Morate biti deo nečeg većeg da biste mogli da pokažete sav svoj talent. Nikoga u selu takve stvari ne bi zanimala. Nikoga ne bi zanimala slike Nadežde Petrović gde je ona ostala tamo gde se rodila. A sad svi trčimo da vidimo njene slike. Zato što smo neobrazovani, a ne zato... Ništa drugo ne radimo nego gledamo velike tekovine duha srpskog. Mi smo neobrazovani, zbog toga ne osjećamo te tekovine duha. Nismo učeni, zatvorena su nam pozorišta, zatvoreni su nam muzejima. Pozorišta su nam zatvorena odvratnim temama kojima se bavi, a muzeji se fizički zatvaraju. Zato su ljudi danas neproduhovljeni. A ne zato što im to namete, ne znam, ovaj ili onaj. Nije u pitanju čisto nametanje. Nešto smo i tu i problemi u nama. Beograd, 99% Beograđana ne voli, ne ide u pozorište, ne ide u muzeje, ne ide u ovo, ne ide u ono. Žive isto kao što su živeli. Znaš koliko je Srba uopšte primetilo da je Narodni muzej zatvoren? Vrlo malo, to je problem. To je u promilima. Da, ali to je problem neobrazovanja i primitivizma, a ne kosmopolitizma. To je klasično ona, znaš, racionalistička priča, ono priča iz 17. i 18. veka. Treba obrazovati narod. A to prosvetiteljstvo je grobnica civilizacije. Zbog čega? Da, pazi, od prosvetiteljstva sve počinje da opada. Od tog trenutka sve tvorevine zapada, gde je niklo prosvetiteljstvo, počinju da opadaju. Od tog trenutka kad je znanje pobedilo veru, od tog trenutka kad je znanje pobedilo metafiziku, kad je kauzalistika zauzdala istoriju, od tog trenutka samo jedno veliko opadanje. Da, ali ne može se negirati da čovek uvek teži ka boljem i... Ma, to je opšte mesto, čovek teži ka boljem, a sunce lepo sija i slične stvari, život je kratak, međutim... Nije to opšte mesto, da je Mozart... Da li danas postoji muzika, posle dva veka prosvetiteljstva, postoji li muzika kao što je Mozartova i Beethovena? Postoji li slikarstvo kao što su slikali flamanski majstori? Od prosvetiteljstva na ovom postoji samo tehnološko iskustvo. To je samo jedan običan danak. To je samo danak. Znači, flamanti su slikari u vreme flamanskih slikara. Ne može se umetnost, kultura, ne može da bude okamenjena u vremenu i u prostoru, kao ni običaj. Ona nije okamenjena, ona opada, Uroše, zapazi. Ona nije okamenjena, ona opada. To je po vašem utisku da ona opada, ali ne mora čovek samo da preslikava stvarnost koju vidi, kao, na primjer, Uroš Predić ili, na primjer, Paja Jovanović, koji su kopirali... Nego može kao Andy Warhol da pravi one jeftine slike sa Marilyn Monroe. Jeftine, skupe. Neke stvari imaju svoju poruku. Da, neke stvari u tome imaju svoju poruku. To je krajnja relativizacija. Onda ćemo reći da su, jeli, Mozart i Van Halen ili ne znam ja šta, jedno isto, samo nose tako neku drugačiju poruku, inače to je sve na istim visinama. Nije na istim visinama, visine su potpuno različite. Potpuno različite, jer Mozart pravi popularnu muziku, ovi prave jednu sasvim drugu vrstu. Čekaj, ti mi sad reci, ti uopšte ne provaljuješ da je pad zapadne civilizacije počeo sa prosvetiteljstvom? Ne mislim da je to uopšte pad. Pad zapadne civilizacije je počeo... Po meni, onoga trenutka kad je Zapad počeo da se opire toku koji je sasvim normalan. Sedi dva, nisi čitao, moraš malo više da čitaš i malo više da se obrazuješ. Očigledno si, jesi ti lepo obrazovan, ali matrično. Moraš malo da obratiš pažnju. Pazi, to da je prosvetiteljstvo, racionalizam, da je sahranio zapadnu civilizaciju sa svojim čedom ili demokratijom, je opšte mesto političke teorije. To se ne dovodi u pitanje, uopšte više niko ne dovodi, osim tebe, naravno, ali to je negde opšte mesto, znaš. Ali ja nisam opitao vas koji ste prošli, šta ćemo da, čime ćemo da ga zamenimo? Šta je zamena? Imamo li mi neku racionalnu zamenu? Ne moramo, ajde, iracionalnu. Ko će da vlada državom? Sveštenici?
sveštenstvo, crkva. Šta sad to znači? Ne, argument je, nemamo zamenu. Ne, živeću doživotno, državom, živeću doživotno sa lošom ženom jer nisam pripremio zamenu. Ne, mene interesuje ko će da vlada državom ako je ne vlada njome narod. Crkva, pojedinac. Ko će na vlada, meni interesuje ko vlada državom. Ne može. Zašto da misliš da je gore da vlada, recimo, pojedinac nego da vlada o parlament? Zašto misliš, čime si izmerio da je to bolje? Da je Luj 14. recimo gori od francuskog kometa? Ja sam protiv parlamentarne demokracije. A šta je, ti kažeš, šta je onda zamena? Ali meni interes je prosto alternativa. Ne možemo da upadnemo u... Alternativa je veoma široka. Alternativa se kreće u rasponu od svakojake vrste diktature, apsolutizma, prosvećenog apsolutizma. Pa zato nismo rekli da smo malo pre protiv prosvetiteljstva, a zatim smo za prosvećeni apsolutizam. Pa prosvećeni apsolutisti su upravo bili nosioci ideje prosvetiteljstva. Pobrkao si prosvetiteljstvo kao filozofski pravac i pežorativno značenje reči prosvetiteljstvo. Prosvetiteljstvo nije ono, kako ti kažem, kao što bi pobrkao reč građanin kao stanovnik grada i građanin kao državnopravni pojam. Ne vladaš terminologijom na pravi način. Ali da, dobro, to ok, to, ti si mlad. To verujem, to verujem. Naučit ćeš. Ali, ovaj, prosvećeni apsolutizam je nastao pre racionalizma. Tako da on ja, nije zaista... Ja, za obrazovanje ljudi. On je čak i sam Fridrih Veliki u svom ustavu, te među svom ustavu reguliše sve moguće gluposti od porodičnog života pa sve do ovoga. On je ili Katarina Velika također. I ona je prosvećeni apsolutista. Jasno. I ona u Rusiji uvodi fantastične novotarije i tako dalje i tako dalje i menja. I menja tu državu. I po uzoru na zapad. Odakle je i sama. Da, to je, opet kažem, znači šta je zamena za ovakav trenutak? Ne možemo, dakle, opet to možemo govorimo o komunistima i ovo i ono, oni su imali spremnu zamenu, diktaturu proletarijata. Dakle, šta je naša zamena? Naša zamena je bilo šta. Da li haos, da li diktatura, da li... Pa ne, prosto ne mogu da verujem, ne želim, opire se i moj mozak i moje znanje se opiru tome, da je istorija sad, ovo nema bolje od ovoga, šta je zamena, teraj, znaš, nema zamene, pa da teramo ovako još 100 godina, pa šta znači zamena? Da ostanem u lošem braku zato što nemam sljedeću ženu spremnu. Jer to rezon? Ne, nije to, ne, to nije rezon, ali morate da imate spreman, plan da biste iz nečega izašli. Dakle, ako želite da se razvedete, morate da imate, ako želite ponovo da se ženite, morate da imate ideju da li želite ponovo da se ženite ili ne. Naprotiv, moje mišljenje da u ovom trenutku u Srbiji danas je potrebna jedna mera haosa. Dakle, ne plana, nego haosa. Haos razara razloga, ljude, razara pojedince. Sve je nastalo iz haosa. Pa to da, ali šta vredi, čitava zajednica koja je gomila pojedince? Izbrojio koliko puta si rekao da, ali. Znaš da je to jedna opasna psihološka igra koja se tako i zove, zove se da, ali. Naravno. Zašto stalno to radiš? Naravno jer je da, ali postavljanje pitanja. Ne, da, ali je jedna složena psihološka igra u kojoj, pročita Erika Berna, šta kažeš posle zdravo, jednu knjigu, bit će ti vrlo interesantna. Da, ali je jedna od uobičajenih psiholoških igara koja ima za cilj da potpuno obesmisli priču. Šta god neko kaže, ti kažeš da, ali, nije tako. Da, ali nije tako. Da, ali nije tako. Pa dobro, u čemu je problem negacija? U čemu je problem negirati? Problem nije negacija. Teza. Ako problem imamo dovoljno teza, pobediće ona... Naravno da problem nije teza i antiteza. Problem je nešto drugo. Sa da, ali nema sinteze. Naravno problem da, sa da, ali je... Da bi moglo da je ima. Da, ali ima taj problem što nema težnje uopšte ka rešenju, nego je to ono... Da, šta da radim s ovom frizurom? Znaš kad prijateljica, taj primjer se i navodi u knjizi. Šta da radim s ovom frizurom? Kaže, pa skrati kosu, da, ali moj frizer to ne umeju raditi. Pa dobro, ofarbaj kosu, da, ali meni farba smeta. Pa i na kraju kaže, a dobro, zašto uopšte pitaš? Da, naravno, ali, to ja je... to, a da, ali ja to ne pitam. Da, ali ja to ne... Da, ali ja ne pitam to, zato ne postavljam besmisleno pitanje da sam alergična na nešto ili tako dalje, a pitam da bi trebalo da farbam kosu. Dakle, nije to pitanje, pitanje je ovo. Evo, ti ja pričam u ravno 20 minuta. Skoro. Nijednog trenutka ja nisam rekao nešto na što bi ti rekao da. Da li je moguće da sam svih 20 minuta sve što sam rekao, rekao pogrešno? Da ništa nije bilo bez zadnje? Pa dobro, ali zar je moguće da se dva čoveka potpuno... Da li je moguće, moguće da se oni ne slažu, ali nemoguće da se 100% ne slažu, osim ako nije psihološka igra u pitanju. A zbog čega? Zbog čega? Ne znam zašto ne igraš zašto to. Zašto smo skrenuli temu na psihologiju, jer jednostavno uopšte nema potrebe. Ne, iz prostog razloga što je to fantastično. Znači, ti pričaš sve vreme da, ali, nije. Pazi, da si pričao
sa bilo kim, da sam ja pričao sa bilo kim. Evo, ovde mi stižu poruke svakojake, neke ovakve, neke onakve, pa se negde složimo, negde se ne složimo. Ali sa tobom na da, ali ne može da se gradi nikakav razgovor. To više nije razgovor. Kad je na da, ali, da, ali, da, ali, da, ali. Pa dobro, da, ali, da, ali. Da. I to onda više razgovora nema. To je onda samo miniranje zapravo razgovora sve vreme. A čekajte, a zašto mi ne date argument? Ja samo tražim argument. I koji god argumenti dam, ti na to kažeš da, ali. I tako možemo do ujutro. Tako je, jer Južna Koreja je razvijena zemlja zato što je išla na visoke tehnologije. Nisu Južna Korejci sadili krompir. Srna Koreja sadi krompir. Koji je tvoj argument da je Južna Koreja zadovoljnija, srećnija, hrabrija ili šta god hoćeš od Bušmana u Africi? Bušmana. A ne, šta je argument? To ti ne sad skače šta... Bušman je neograničeno slobodan čovjek. I šta je veća vrednost? Ali to što dobra je tehnologija? On neograničeno slobodan čovjek. Da? Nije uslov i ne može biti uslov njegove sreće. Sloboda nije uvek jednako sreća. Da li je sreća ono što ima u Južnoj Koreji? Ne kaže, za neke ljude jeste, za neke ljude nije. Kod Bušmana je za sve dokaz nesreće. Neke ljude jeste, za neke ljude nije. Nije sreća za sve ni kod Bušmana. Pa do, i šta si mi sad onda rekao? Šta si mi sad onda rekao? Kod nekih Bušmana su srećni, neki su manje srećni, a isto tako važi u Južnoj Koreji. To je zaključak. Govorimo o čitavom društvu. Da bi društvo bilo... govorimo o čitavom društvu. Dobre, da bi društvo bilo... Ne možemo uvek na, samo na jednog pojedinca ili na jednu... Ili ok, na jednu... Evo ja te pitam za čitavo društvo. Da li je južnokorejsko društvo srećnije od Bušmana? Pa moglo bi se... Pa, na osnovu čega, ako bi se moglo reći? Ako gledamo tehnološki razvoj... A šta mi gledamo u stvari od početka priče o Južnoj Koreji? Šta gledamo? Tehnološki razvoj. Kakve to veze ima sa razvojem civilizacije ili sa srećom kod ljudi? O, i te kako velike veze ima sa razvojem civilizacije i tehnološki razvoj. Kakve to veze ima? To je tebi kriterijum, progres je tebi kriterijum ljudske sreće. Ja, progres može da bude kriterijum. Pa, može, možda bitne, ali ne mora da znači. Pa, ako je, ako kod ovih može, a kod našminkanih Egipćanki ne može. Ako progres ide pod ruku sa dobrim obrazovanjem, da, on je uslov ljudske sreće. Ako progres ide pod ruku sa primitivizmom, niskim pobudama i tako dalje, neće biti proizvod ljudske sreće. Dakle, to je vrlo jednostavno. Ako imate što više bogatih i neobrazovanih ljudi, imate katastrofu u jednoj državi. Ako imate obrazovane, pametne ljude, produhovljene i tako dalje, imate jednu zemlju koja je, jednu zajednicu koja je srećna. Dakle, to je ta kvalitativna razlika. O tome se radi. Nemam snagi da ulazim u dalju analizu. Hvala ti što si se javio. Ovo me baš razonodilo. Živi na selu, kaže Bogdanka, imam životinje i mislim da neću ostati gladna. Pozivam ljude koji se muče i potucaju po gradu da dođu, kupe kuću ovde u ovoj plodnoj Vojvodini. Gladni biti neće. Na selu može pristojno se živi, možda pristojnije nego u gradu, samo treba znate da držite motiku. Organski proizvodi, životinje, cveće, ptice, mir, rano ustajanje, šta ćeš lepše? Kaže, Milo je srećna nova 2015. Sve najbolje svima u studiju i svim slušalcima Radija Snaga Naroda. Srbija za sad nema zamenu. Hvala. Znaš šta je ovo interesantno sa srećnom novom? Sa srećnom novom godinom je zanimljivo ovo. Svaki dan mi se javlja neko ko mi kaže, ja ne slavim novu godinu, ovu ja slavim pravoslavno. I onda meni kaže, eto, sreća ti Nova godina, a pri svemu tome ja jedini radim na ovu novu godinu, a ovi koji ne slave oficijelnu novu godinu, oni da viš čuda svi na Kopaoniku, na Zlatiboru, jo, ne slave tamo, a ja ne slavim ovde. Kaže, aman zaman, evo novo kontraša, muka mi od dobronamernosti bez zadrške. Milko, čekaj, sad vidim ja deo poruke koji nije za čitanje. Aha, čitati u sebi, dobro. Okej. Okay. Ok, pročitat ću to posle u sebi. Gordana kaže, srećna nova i da ima što manje ovakvih uroša, sve je pobrkao. Zamišljam našminkanu ženu na selu kako okopava kukuruz i čisti svinjat. Ne, to su u Egiptu bile te žene našminkane, ove nisu. Miloš kaže, povodom onih lamber biseksualaca, lamber seksualaca, kako kaže oni sa bradom, kaže, to se odnosi na beogradsku omladinu koja sektaši pustu bradu do grudi, užas. Srećom, ja sam samo neobrijan, ne nosim bradu. Da li je slušalac uzeo bombone iz pogrešne bočice, pita. Evo ga Dule na Skype-u. Alo, Dule. Zdravo, Milane. Zdravo, druže, kako si? Evo, dobro sam. Hteo sam samo nešto oko ove sreće, ove stoga što je bio pre toga, šta je sreća i koliko je ona povezana sa tehnološkim razvitkom, znači. Ja ne vidim vezu direktno. Vidim, ovaj...
Da. Čujem te. E, pa vidim, ovaj, Amerikanci su vrlo srećni, počeli da se ubijaju po ulicama, znaš. Pucaju jedni na druge, kako kome pukne film, ovdje uzme pa ubije 5-6 komada. Znaš. Priča je o tome veoma složena i mogla bi se serija emisija napraviti o tome, ali generalno, ne, društvo ne progresira, to je zabluda. Ovo društvo je progresiralo, govorimo o zapadu, njihovo društvo je progresiralo do negde 18. 19. veka i onda je počelo opadanje. A nikada tehnologija nije bila bolje i veća. Sigurno. Pazi, zašto sam se javio? Sinoć sam, ja ne znam koji je to bio televizija i koji program. Sam slučajno video jedan čiča, ne znam koji deo, na nekoj planili ovdje u Srbiji, znaš. Ne znam stvarno gde je, jer sam eto tako upao, znaš. Ovaj, on je tu sam. Nema nikoga. Nema struju. Ovaj, tako je, nema ni struje. Ima tamo jedno konče, ima ovce. I sad on priča. Ne, ima on, ima porodicu koja živi negde dole u nekom selu, šta ja znam, ili u nekom gradiću. On kad ode, kad ide kod njih, sede na konče, pa ode do njih, znaš. Znači, on je tu sam, ali Milane, da si ti video tu njegovu facu, on je bre sretan čovjek. On se samo smeje. Neko bi ti dao on... prigovor na to, recimo dao bi ti prigovor na to, koji je meni potpuno smešan kao prigovor, ali čuo si i ti to svakako, on je srećan jer ne zna za bolje. To je vrlo čest argument, a ja uopšte ne znam šta je to bolje. Fali, znaš, onda nema internet, ne zna za internet, da, pa kad bi znao kako bi nesrećan bio zbog svog načina. Ali, znaš šta on zna? On zna, kad pogleda onu svoju ovcu, vjerovatno zna šta joj je u duši. Da li je nešto boli, da li je nesretna, razumeš? Jer kako on se srodio sa tom prirodom. On sebe ne može da izdvoji uopšte iz toga. To je ono što nama više nije jasno, znaš, mi koji smo... okruženi tom tehnologijom, znaš, a koje u principu počela da nas ubija ovako sretne, jel? I srećne. I kažem, nisam tako... siguran da smo srećni od kako imamo tehnologiju. Skoro je bio, da je to bio pre neki dan, gde sam to video, na primjer, Duško Kovačević nema mobilni telefon i onda sad su, ne znam gde je bilo, valjda u politici, znaš. Svi zapanjeni kako on to nema mobilni telefon. Pa jednostavno čovjek neće da ima mobilni telefon i gotovo. Ali to je sad, pazi, to je sad čudo. Kako on nema mobilni telefon ili kako neki ljudi nemaju mobilni telefon. Pa čekaj, pa ti ja smo najveći deo života proveli bez mobilnih telefona. E, to hoće da ti kaže, znaš. Čak i bez televizije. Da ne govorimo neću drugo. Taj deda me je gore oduševio, majke mi. E sad ovi koji su okruženi, ja bi samo poslao malo kod dede da mu nacepaju drva. Ja mislim da bi pola njih došlo bez noge i bez ruke. Ubogaljili bi se. Ne daj Bože motorku da im daš u ruke. Da bi uvatili se kirče u ruke, znaš. Da. E, zato sam se javio, jer to, kažem ti, ima po Srbiji još takvih, ima još takvih ljudi, razumeš, koji su pravi, koji nije da seljak, nije da seljak nije prihvatio tehnologiju, da se mi razumemo. Kupio je traktor, odbacio je ralo i volove, jel tako? Pa je kupio motornu testeru da ne mora da udara večito sekirom. Pa je kupio alate koji su mu valjali. Nije on odbacio tehnologiju, ali seljak duboko i s razlogom ne prihvata, govorimo o tradicionalnom, starijem seljaku danas, ne prihvata uopšte vas okočala o zezanje, o ubijanju mozaka. On je uzeo ono što je njemu za život potrebno i što skraćuje njegovu muku. Ne pada mu na pamet da sad bleji pred nekim ekranom ceo dan. Znači, nije naš seljak tako konzervativan kao što se misli, da je konzervativan pa sad malo utek od konja. Znaš, on ne želi ništa da menja u svom životu, on hoće, ali samo ono što je za njega korisno. U tom smislu, a što se tiče srećometra i ovoga, ko je srećan, ja evo, i dalje mislim da je srećniji taj bušmanin tamo koji lovi antilope, još se sigurno, nego onaj južnokorejanac kome vare šamare kad ne radi dobro, znaš, mislim, nisam siguran da... Pazi, on nema ni tih psihičkih problema koje imaju ljudi okružene tehnologijom, nema ni te bolesti, verovatno, znaš, jer on ipak žive u nekoj zdravoj prirodi, znaš, i zdravo se i hrani i sve to. Tako, a ovaj čiča što je sinoć ovaj bio, on ima preko 83-84 godine, znaš. Ali da ga vidiš kakav je, ko dečko, ej. Ja pričam skoro o mom rođaku. To sam zaboravio da kažem, znaš. Mom rođaku, Dragomiru, Dagi. Kako sedimo i jedemo jedan put kod njega na terasi, na doksatu zapravo.
I sedimo tu, jedemo, pojedo smo Boga Oca i popismo i svašta. I on stoji i gleda u kupovnik i kaže, e, bolje ne postoji. Znaš, hoću ti kažem, neko će to reći, pa da, on ne zna za bolje, pa mu bolje ne postoji. Međutim, kako a šta će ti bolje? Jasno. Eto. Šta će zato ti bolje? Sad... Šta, sad bio bi srećniji da ima kompjuter ili šta? Dakle, ne razumijem šta bi bilo čuo srećniji. Pa jasno. Da. Sreće, čini mi se, opala sa tehnološkim razvojem. Mislim da bi tu tezu čak mogao dosta dobro da branim. Da smo postali robovi, a ne gospodari tehnike. Tako da, da čovjek gospodari traktorom, ali ne gospodari TV-om. Da, da. Eto tako, druge. Hvala ti, Duki. Da više ne zadržavam. Živio mi. Da najbolje. Kaže Dušan, ako primitivizam merimo sadašnjim društvenim napretkom, po znacima navoda, onda ćemo vrlo brzo propasti gomila gluposti i ništa više, mada treba čuti svakoga. E, Borislav kaže, kad se ode sa imanja seoskog, dolazi se na nemanje gradsko. Krave se ne gaje, krave se drže. E, brate, veliku si stvar rekao, ne znam ko si, odakle si, ali veliku si stvar rekao, ovo je u dve rečenice izrečene, su stvarno si sjajno ovo sročio. Milivoje kaže, poštovani Milane, pažljivo sam slušao prvi deo emisije do uključenja slušalaca, sve pohvala, odlična i poučena analiza i vrlo lepo prezentovana i da kažem da se u velikoj meri slažem sa iznetim tezama i objašnjenjima. Podsjetila me priča na mudre reči patrijarha srpskog Pavla, kada su ga pitali kako pomiriti mudrost zmije i bezazlenost goluba. To znači, razvijajte svoje umne sposobnosti sve više pod uslovom da paralelno razvijate u sebi dobrotu. Um je hladan, dobrota topla, ali slepa. Stoga su nam potrebni i um i dobrota da jedno drugom drže ravnotežu, da um ne pređe u zloću, a dobrota ne pređe u glupost. PS, moj utisak, tipična građanština kod ovog slušalaca, mislim da je Uroš. Srdačan pozdrav. E... Uroš zalutao, kaže Miroslav, ali tako ovi klinci vide Srbiju. Gradački Vuk, kaže, iz Sotona se zalagao za obrazovanje ljudi davajući im jabuku. Znaš, to sam pročitao, sad ne mogu se setim kod koga. Da li kod nekog ruskog teoretičara ili možda kod Špenglera ili možda kod Niča, zapravo nisam ni siguran. Kaže, mašina je od đavola. Mašina je od đavola. Drugim rečima, svako tehnološko iskustvo ili svako tehnološko olakšanje krvlju plaćaš. Nekada je seljak definitivno, pa i ne samo seljak, čak i do pre 100 godina u gradu, baviš se nečim i sve znaš o tome. Sve ti je poznato. Ako si zanatlija, znaš sve o tome. Ako si seljak, opet znaš sve o tome. Ti si potpuno zaokružen. A danas pritisneš dugme i u nekom uređaju se dešavaju stvari koje su potpuno nepoznate tvom umu. Ti veruješ na reč da to tako radi. Pritisao si dugme, ono se pokrenulo milion nekih stvari. Ti o tome ništa ne znaš. Ja zaista verujem da mašina jeste od đavola. U većoj ili manjoj meri, ali da zaista jeste od đavola. E... Milane, kaže Srećko, baviš se neobičnim poslom, otvaranjem očiju profeminističke osobe, nisu sve žene iste, jedne su iste, druge su još gore. E, Švalerijan, piše Nik, dobar dan Milane, Bog ti pomogu, jel ide uživo? Ide, Švalerijane, ide uživo. Jel ovo uživo? Jeste. Džomla, mlađo, valjda. Kaže, ovo idu, ide uživo sve. E, zapravo, evo još Milko, kaže... Pre nego što krenete da tražite sreću, proverite, možda ste već srećni. Sreća je mala, obična, neupadljiva i mnogi ne umeju da je prepoznaju. A čovjek sam koji je proputao mnogo i video mnogo. Meni je pričah pre neki dan, ali evo možda je druga ekipa, pa jo, imao sam jednog Mađara, starog prijatelja, starac već tad bio kad sam bio mlad, on ima 80-a godine, bio neobično mudar. I pita me, sinoče, znaš li ti šta je nesreća? Ja nemam pojma, čekaj, pišta nešto, sigurno imaš na umu već kad me pitaš. On kaže, nesreća je ono što se desi nama. Dakle, i kad su u pitanju sreća i nesreća, ne postoji merilo, postoji samo referentna tačka, onaj ko posmatra. Šta je zaista sreća? Mom prijatelju jednom je umirao deda iz Crne Gore. Prvi put je došao u Beograd da umri. Zapravo su ga poslali ovde u bolnicu jer je bio beznadežan slučaj. I odem sa prijateljem u bolnicu da obiđemo dedu.
starac, onako, lep čiča, da ga obiđemo i on kaže, mom prijatelju, kaže, reci onima dole u Crnu Goru da ja ovde umirem srećan. Ovaj kaže, šta umireš srećan, imaš ceo život, ima dva para pantalona, nisi izašao iz sreza nikad. Kaže, kako nisam srećan, kaže, imam vas, ne znam koliko dece, unuka. Kaže, ja sam ostvario svoju ulogu, ja sam srećan čovjek. E sad, istina, čiča nije imao tehnološke zezalice, ali da viš čuda, umre srećan, tako, to ide. Evo ga Brana na Skype-u. Alo, Brano. E, zdravo. Gde si, Sokol od Beograda? Eto, tu sam, čekaj, nema veze, malo me zbunio s tim, pošto kasnije, ali sam slušalice, tako da to ne smeta. Utišat ću ga skroz. Slušam vrlo pomno i izuzetno interesantan danas dan. Svi ovi razgovori teraju na razmišljenje i dopada mi se, mislim, toliko različitih mišljenja, ali na nama je da promislimo malo, da mrdemo ovo, što kažu klikere. Što se tiče ovoga što si rekao da je mašina, da je mašina možda od đavola, znaš? Mašina, po mom shvatanju, jeste od đavola, ne zato što će svi ljudi koristiti mašinu na taj način, nego što većina ljudi će tako koristiti mašinu. Da uništava sebe, a jedan deo ljudi će gospodariti mašinama, ali to su nadmoćni umovi, takvih nema mnogo. Jeste, uvek se to ide na zloupotrebu. Pre ili kasnije. Pogledaj, samo dovoljno si veliki momak, moj si vršnjak otprilike, gledao si razvoj televizije. U kom pravcu se televizija razvijala? Da li je njena svrha bila bolja 70-ih? U smislu nazadovanja, u svakom slučaju. U svakom slučaju. Znači, imao si obrazovni program, imao si mnoge dobre stvari na televiziji. Danas se, znači, zloupotreba je nadvladala upotrebu. Da, da. Ja se, recimo, obradujem kada negde nađem neki crno-beli film, kada ga daju. Znaš, onako više kao iznenađenje, pa puste. Zašto? Pa zato što je tu se lepše prepoznaje suština. Nema onog cijelog kolorita koji u suštini obično kič i nepotreban. Pa ne pokušava da te zaseni, ne pokušava da te zaseni efektom, nego mora da ima priču. Tako je, gledaju se lica, gledaju se izrazi, osjeća se emocija, a ovako, a pogotovo danas ova ludačka dinamika, ja ne znam kako sačuvam moju dobru decu, ne mogu da sačuvam, ali unuke kako da sačuvam od cele te priče. Nego, nešto u vezi ovoga što smo rekli, od koga je mašina. Interesovalo me je dosta pitanje inspiracije kod Nikola Tesla, znaš. I onda sam kopao po internetu, mislim, kopao, tražio zato što tu imaš različite odgovore, znaš, ima tu nekih filozofa, pa mislim, istoričara, pa naučnika, pa teologa, da nađem odgovor koji je zapravo, kakav duh je inspirisao Teslu, jer jeste u suštini inspiracije i jeste od duha. I moram priznati, nisam još uspio da iskopam odgovor, ali moguće... Ja mislim ovako, razmišljao sam puno o tome, dve stvari su... setio sam se među nama, kažemo, Dostojevskog je citat, kaže, pravoverna duša zna da je mašina od đavola. Ali dobro, bio Dostojevski u pravu ili ne bio, jel? Ovo o čemu govoriš, složen problem. Zapazi da su poslednji veliki naučnici Zapada, potpuno van Zapada, nisu ljudi Zapada, to su Einstein, Tesla, ovi Poljaci, kako se zvahu, Pierre i Marie Curie, da. Tako. Svi su oni ljudi koji, Einstein jeste sa Zapada, ali Einstein je Jevrejin, on baštini potpuno drugu kulturu, nije iz te kulture. Tesla jeste Evropljanin, ali baštini potpuno drugačiju kulturu. Svi veliki poslednji naučnici epohe, oni najveći, jesu bili nezapadnjaci po svom duhu. Što je vrlo interesantno, što ide u prilog onoj Špenglerovoj tezi, koja je u ostalom nije samo Špenglerova, nego i Goethova i Nietzscheova i uopšte jedna vrlo složena priča, ali jeste interesantna i verovatno tačna, da je nauka samo kasniji oblik vere. Drugim rečima, da je vera podloga za nauku. Kad nestane vera, nestane i nauka. Kad iz jednog kolektiviteta iščezne vera, iz njega iščezne i nauka. To danas vidimo na Srbima vrlo dobro. Kako je nestajala vera iz nas, tako su nestajale i tvorevine naučne i kulturne. Da. Znaš, nestaje iz naroda da je zapravo nauka samo produžetak vere drugim sredstvima. I kad nestane religioznost, nestane i nauka, jer ona je podignuta na tome. Znaš, čemu je sad opet tu jedna zamka? Nestaće možda
ne mislim da će nestati, ali, ali pritisnuta je religioznost, da kažem, ajde da kažem, ta prirodna, prirodna, odnosno suštinska religioznost, znači koja potiče od vere u... Metafizika, da, da, razumeš šta hoćeš da kažeš, ne ova ili ona, da, da. I uopšte smisao zašto živimo... Metafizika je potisnuta u čoveku na račun fizike. Jeste, a vidiš šta stavljaju taj novi, taj New Age ili kako se zove, to je jedna druga ovaj, religioznost koja je neki transhumanizam ili kao, ne znam kako ga tačno zovu, koja veruje u to da će nam upravo tehnologija i nauka, razumeš, i snaži računari rešiti... Kad na vrbi... Rodi grož. Naravno, naravno, toga nema ništa. To je strašna zabluda i zank. Svi mi koristimo kompjutere, samo znamo, znamo koliko smo nemoćni kad dobi, na primjer, virus vremenom izbaci ga iz režima, pa funkcije ne rade ili jednostavno prestane radi. Kako se čovjek osjeća nemoćan? Eto, uzmi bilo kome od nas, ne znam, televizor, mobilni i ovo, osjeća se takav, takav užas, mislim, osjećaš... Šta ću ja sad? Crko auto, pa ono u depresiju te baci. Pa dobro, naš odeš i peške, ali ovaj, ne, ovo recimo pristup, s tim što recimo pristup internetu na neki način možda jeste razlog da čovjek malo bude frustriran, zato što dosta dobrih, baš korist informacija čovjek možda nađe ako čista srca i pošteno traži, ako izbjegava naravno svaku vrstu pornografije, i ove fizičke, i političke, i mislim, znaš, meni je stvarno, evo, ovo je način na koji komuniciramo. Mi smo se, da kažem, nekako rodili mi koji slušamo ovo, kroz ove radije. To jeste, ali to je samo zato što mi gospodarimo tehnologijom, a ne ona, ne ona, ona nama. Jeste, mnogo bi bilo bolje da jedem kod Milančeta ovaj, na dobru ovaj, ljutu koju on vrlo, vrlo lepo peče, a ja radim ne znam šta, tamo negde, u nekom okruženju prirode, sela, normalno životinja gde se deca počinju igrati i sa pačićima i mačićima, a ne sa ovim tablet računarima i... Pa bre, svako, evo sad piše, baš upravo David piše koliko sam te shvatio, sad on je ovako shvatio ono što sam rekao, pa ti reci kako si ti shvatio. Niko nije nesrećan zato što je glup i prost, nego je nesrećan zato što nema, ne posjeduje od materijalnih stvari. Ja to zaista nisam tako rekao, ali pošteno ti kažem, nikad nisam video čovjeka koji za sebe misli da je glup i prost. Jesi video nekad nekoga ko za sebe misli da nema dovoljno pameti? Pa ja lično sebe ne osjećam kao mnogo glup, ali da sam... Ne, ne, možda ne misliš da si Einstein. Ali pazi, niko, Descartes kaže, ljudi se stalno žale da im fali ovoga, fali onoga, znaš. Kaže, jedno, nikad nisam sreo nekog da se žali da mu je malo pameti. Znaš, prema tome čovjek nikad ne može i da bude nesrećan zato što je glup i prost, jer ne može da opazi taj svoj položaj. Glup i prost čovjek uopšte ne misli da je glup i prost. Nema zamisa o tome na taj način. A ovo lišavanje nesreća zato što si lišen ovoga ili onoga, znaš kako je rekao Đilas? Kaže, jedini put u životu kad sam bio sam slobodan u zatvoru. Da, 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 onda je mogao, onda je bio sam sa sobom, mogao da se... Da, mogao je, da. Da se nije bio obavezan da podleže pritiscima izve eventualno ako su ga možda malo tukli, jel? Ma bre, to je jedino mesto bilo gde ne moraš se klanjaš Titu, znaš. Da, da. Kako, ja mislim da je svaki čovjek u stvari verovatno i pametnije nego što ga drugi doživljavaju, znaš. Jer ne može da izađe svi potencijali koji se nalaze recimo kod tebe, kod mene, kod bilo koga, ostaju negde zakopane unutra u nama zbog nemogućnosti da ih iskažem, čak i dobrotu, a i da budemo zverovi, razumeš, znači to je negde zakopano, ali negde verujem da su ljudi zapravo mnogo bolji, samo da se to ne vidi, jer smo... Naravno, danas je, a vidiš i sam šta su mediji danas, danas je sve što je metafizičko u čoveku, sve što je tiho, što je duboko, pritisnuto onim što je ekonomsko, socijalno, medijsko. Znači, nas su potpuno izbacili iz metafizike. Mi smo ljudi, danas kad ti neko kaže, ja slušam jednu moju seljanku, kaže, ja sam bre žena moderna 21. veka. E, gledam, mislim se, imaš li ti uopšte neku predstavu o tome, znaš. Ali ajde, nije ni važno, hoću ti kažem ovo. Danas se sve, primetio si onu čestu izreku, kao šta se sipa u traktor. To je danas vrhunska životna filozofija. Znaš, život je postavljen tako da, eto, ako se ne sipa u traktor, onda ne vredi ništa.
kakve su to gluposti? Da, pa, da. Premda ovaj, tvoja opaska da je pokazatelj kvaliteta našeg života, mislim, frižider je recimo tačna. Ne, to nisam rekao. I svi pogrešno čujete. Ja uvek pomenem i napomenem baš ovo. Nije frižider sreća u životu, ali je merilo vlasti kakva je. Ne, nisam ni mislio. Prema tome, frižider je merilo kakva je vlast. Ako vlast može ti napuni frižider, ta vlast valja. Ako ti prazni frižider, ta vlast ne valja. I to je početak i kraj cele priče o politici. A da li je frižider mera? Za nekog jeste, za nekog nije. Ima prosto ljudi i ne treba im zameriti. Ne može se digne iznad frižidera. To mu je smisao življenja. Ja znam više ljudi koji imaju po dva zamrzivača u kući. Stalni strah da ne ostanu gladni. Ok, meni to ne smeta. Ima onih pustinjaka koji ceo život može jede neke bobice sa zemlje, da ubire, da jede sve. To je već individualna mera stvari. Kada počinje sloboda u stvari. Sloboda. Kad čovjek tu potrebu da se opkoli stvarima i da se zarobi predak, od stvari. On se u stvari zarobi, a misli da se u stvari obezbedije. A vrlo brzo sve to može da propadne jako. A da ne kaže da i najmanji gubitak u tom slučaju izaziva strašan stres i nesreću kod tog pojedinca. Ti znaš, Brano, evo, veliki smo momci. Ovde se radi na afirmaciji jedne vrste slobode u gradskom i građanskom miljeu. A to je sloboda od nečega. Za razliku od tradicionalnog čoveka koji je bio, sva njegova sloboda je bila sloboda za nešto. Slobodan da radi, slobodan da se bori, slobodan da pogine u borbi, slobodan da pravi 15 dece, znaš. On je bio rob tradicije i običaja, ali baš zato slobodan za sve ovo. A moderan čovjek je slobodan od tradicije i običaja i to je sva njegova sloboda. A njegova sloboda za podvig, za žrtvu ne postoji. Njegova sloboda, zato ti danas imaš, kad kažeš šta si ti, on ti kaže ja sam antikomunista. Pa dobro kaže, a šta si ti kad nisi anti? Znaš, mislim, ajde ono anti zaboravimo za trenutak, sad mi reci šta si. Znaš, on je sav u protiv stavu. Moderan čovjek je sav u protiv stavu. On nema stav, on ima protiv stav. E, to nije zdravo stanje svesti. To je dokaz da je sloboda narušena. Naši stari su bili slobodni za nešto, a ne od nečega. Jasno. Danas je čovjek okupiran, da kažem, strahom u suštini. Samo što možda to ne prepoznaje, znaš, ne može da osvesti. Kako kad ti rasteš u tome? Od malih nogu učiš decu da se klanjaju pred statusnim simbolima. Jest. I sad, šta ti očekuješ da on to jednog dana u 20. godini se probudi i kaže, ovo je pogrešno. Pa kakve, to je nemoguće. Ti moraš da ga odgajaš u jednom duhu. A ne, sad kao on će u 20. godini, imao je jedna sekta, nije sekta, to se smatra konfesijom, ovi baptisti na zapadu, koji kažu čovjek treba kad odraste se odluči da će se krsti ili neće se krsti, znaš. Da. E, to je kod nas uhvatilo maha u duhu. Znači, ne postoji kao oficijalna vera ili vrlo malo postoji kod nas tih baptista, ali ta ideja da će se ljudi opredeliti u nekom trenutku života, pa to bi moglo da bude kad već pre toga ne bi bili nafilovani svim i svačim. Kad bi se probudio u 20. godini iz hibernacije, pa onda odlučio racionalno. Međutim, do 20. godine njemu su već uvaljene predrasude, kultura, jezik, sve mu je uvaljeno do 20. godine. Znaš, ono, i on sad treba da odluči samo na osnovu razuma. To je nemoguće. Čovjek nije sazdan samo od razuma. Tako da svi mi nosimo i svoje predrasude, i svoje mane, i mane etnopsihološke, i privatnopsihološke, i sve to kad se sabere, kako crno slobodno odlučivanje. Čovjek je negde intimno srećniji kad zajednica odlučuje za njega. Do onog trenutka dok on opaža da zajednica radi u njegovu korist, jeli, da nije okrenuta protiv njega. A to je u principu sasvim u redu. Da zajednica zapravo bude ona glavna snaga, mislim, koja obezbeđuje, da kaže, svako pojedinca koji učestvuje u toj zajednici. Prirodno, čovjek nije stvoren da živi sam. Kao tako? Da. Čovjek može da živi sam, samo ako je neki podvižnik. Inače, on jeste čovjek zajednice. Čovjek je, kao što je, eto, neke vrste su tako određene od Boga, valjda dato ili od prirode, da su neke vrste žive u zajednicama, neke žive solo. Mačka, recimo, one velike mačke, lavovi žive u čopuru, leopardi žive sami. Da. E, tako je dato od Boga. Čovjek je biće zajednice, to je sasvim sigurno. I sad,
Samo je pitanje da li je pretežniji duh zajednice po cenu da pojedinac ispašta ili treba satreti zajednicu po cenu da pojedinac uživa. Pa će se na kraju čak i ispostaviti da to što on ima i nije uživanje, nego prodaja duše đavolu. Da se na kraju na to svede cela stvar. Mi smo razbili zajednicu, srpsku zajednicu smo razbili, težeći individualnim pravima i slobodama. Te koliko puta sam čuo, a Brano i ti si moji godina, opet kažem, koliko puta si čuo da neko kaže ja imam pravo to da radim? Pa čekaj, šta znači imam pravo? Pa imam pravo i skočim kroz prozor. Jel? Mislim, šta to znači? Imam pravo. A to je omiljena floskula svih sitnih umova, omiljena floskula je ja imam pravo. Uvijek se baš me briga što imaš pravo. Mislim, šta sad to znači? Pa znači, čovjek možda čini, da, možda čini sa svojim životom kako god hoće. Nemaš ti obavezu. Što, što ne sme da ugrožava u suštini drugo biće. Pa niko nema. Njegove odluke ne smeju da koštaju drugo biće. Ne smeju da koštaju drugo biće. Osim toga, nije obavezno iskoristiti svako pravo, je li tako? Zašto je to obavezno? Imaš pravo na ovo, pa ne moram da iskoristim to pravo, znaš. Nego se ljudi prema pravima odnose otprilike kao prema vaučeru za kopaonik. Znaš, ono, dobio si ga pa moraš ga iskoristiti. Znaš, šta to znači? To je glupost. To ne je... Brano, kako ide posao, kaži mi? Posao? Da. Posao ne ide nikako. Evo sad sam baš čuo tog, da kažem, kolegu slikara Srećka. Jako lepo ide. Ja bih volao negde kad bude koloniju, možda podigao i ja bi rado došao, pošto se radi o muzici, možda bi ja mogao da dam neki, kako da kažem, doprinos u celoj toj priči. Mislim, u tom tehničkom aspektu, jel? Kako da ne, ja inače mislim da ljudi, kao što sam i pričao više puta ovde, da je jedan od puteva za popravku društva srpskog, koliko je to moguće uopšte, jeste jedna vrsta samoorganizovanja. Ljudi treba da se samoorganizuju, znaš, da budu jedni sa drugima, jedni uz druge i da, znaš, pošto od države nema vajde. Ona može da nas organizuje samo za neke sumanute projekte, za neke pametne nikad. Tako da treba sami se organizujemo u nekoj meri u kojoj možemo. Pa i ovo što je Srećko rekao nije loša ideja. Te slikarske kolonije neće nikoga učiniti nešto mnogo boljim slikarem, ali će komunicirati sa ljudima uživo. Neće se gađati preko telefona ili interneta, nego će sedeti tu, družiti se, razgovarati, to je ono što nam nedostaje. Tako je. To je ono što nam nedostaje. Sve ređe smo u kafani sa prijateljima, sve češće smo uz kompjuter. Ubija se na taj način duh zajedništva, duh komunikacije se ubija. Ovo nisu sredstva masovne komunikacije, ovo su sredstva masovne nekomunikacije. Ona se potpuno pogrešno zovu. Da, da. Pa dobro, evo, konkretno, ovaj stream je sredstvo komunikacije. Je, ali bi bilo mnogo lepše kad bismo mogli da imamo sabore i skupljanje i da možda nešto korisno radimo i da se zajedno radujemo, razumeš, da ne viđamo, da se vidimo, pa kad neko dobije prinovi dete, da to i proslavimo, da se radujemo, u stvari, da proslavimo u smislu da svako od nas osjeti sreću što je brat. Kako da ne, ma kako da ne. To je najdivnija stvar, mislim. Sve češće čuješ da ljudi nemaju vremena za nešto, a u stvari vidiš da nikad najveća danguba u narodu nije bila. Nikad više slobodnog vremena nije bilo, a kad nekog pitaš, bere, što se retko viđamo, pa kao nemam vremena. Pa šta radiš? Pa kao mora bude prisutan na internetu, mora da... Znaš, prosto je nevjerovatno, nekad su ljudi radili ko konji u vreme naše mladosti, posebno oni koji su radili u neposrednoj proizvodnji. Radili su mnogo. I opet imali vremena pre, posle i posle posla u kafanu. Popije vinjauk, onako s nogu, nije važno, ali popriča sa ljudima, znaš. Danas niko ništa ne radi, nezaposleni ko ladne vode i niko nema vremena. Pa šta radite, ama ljudi, kad nemate vremena? Šta radite? Verovatno tako se bi dali do značaja, znaš. Ne, oni intimno zaista veruju nemaju vremena, jer danas mora da obavi niz gluposti, koje su mu nevažne u životu. Uopšte mu nisu, kako bi ti rekao, sad ako to ne uradi, nešto će propasti. Ali on sad sebi strukturira dan i si primetio da modern čovjek danas, ako ima više od dve stvari danas da napravi, da uradi, on gubi struju. On jednostavno nije ni zašto. Ja moram da uradim te dve stvari danas, pa tri dana se priprema ono, da uradi te dve stvari danas koje ima da uradi. To je neverovatna stvar koliko smo postali lenji i sama pomisao da treba nešto se uradi već nas blokira. Kao, pusti to, šta će ti to, lako odustajanje, ma ne, može se bez toga i tako.
Da, da, život, pa prosto život nam je kako ti kaže, nije nam nikako organizovan, znaš, nego sve je neka prisila, trčiš tamo, juriš na posao, imaš ovu obavezu, ono, a obaškaš to na poslu, verovatno ništa korisno nisi uradio, pretpostavljam, pošto ne radi nam nikakva proizvodnja, nego to su neke, ili neke delatnosti, šta znam, u administraciji, ili možda u nekim bankama, ili otkud ja znam šta. Tako da nije ni čudo što su ljudi raspamećeni. Dobro, da ne bi sad ja raspamećivo ostale ovaj... Hvala tebi što si se javio drugi. Pametniji, eto, molim da neko malo popravio situaciju. Svako dobro. Hvala i tebi, svako dobro, druže moj. Ćao. Da parafraziram Teslu, kaže Viktor, nije do naučnika da razmišlja šta će biti sa njegovim pronalazcima. Njegov zadatak je da istražuje i ide dalje. Ovo porediti sa smislom i ciljem hrišćanstva, kao i sa to mišlju Dostojevskog. Vidi. Ja mislim da bi se Tesla danas, kad bi video krajnje konsekvence svega, da bi se ozbiljno zabrinuo. Nemam ja nikakav dokaz, ja samo tako mislim. Jer mnogi od onih koji su stvarali neke stvari, izučavali, recimo danas kad bi Pavlovljev, ili Pavlov, kako se preziva onaj ruski naučnik koji je ustanovio, odnosno opisao uslovni refleks, kad bi danas video šta se dešava sa tim uslovnim refleksom, koje su krajnje konsekvence od medija do Guantanama, mislim da se nikad ne bi bavio naukom. Što ne znači da to nije uradilo mnoge dobre stvari kroz istoriju. Znanje je mnoge dobre stvari učinilo, ali uvek postoje oni koji će svako znanje iskoristiti za zlo. Pa ćeš imati Guantanamo, gde ih na bazi uslovnog refleksa obeščovečuju tamo. Ili ćeš imati TV gde ti stvara isto tako, da ti se luči pljuvačka 5 minuta pre nego što počne Veliki brat. Ili tako nešto. Krajnje konsekvence, ne znam koliko ih je Tesla video ili nije video, koje su krajnje konsekvence, ali mislim da ih danas ne bi odobrio, kad bi video koje su krajnje konsekvence onoga što je on radio. Švalerijan kaže, nema glupog čoveka, samo uplašenog i ko zna iz kog razloga. Moj drug Andra kaže, internet komp, najnovija vrsta droge, masovna mentalna zavisnost, glupa naša... potreba savremenom svetu radi manipulacije. Pojam sreće uskoro će se meriti u gigabajtima. Andrej je inače moj lični drugar i on se seća da smo tamo koncem 80-ih po ceo dan visili u društvu, da smo bili zajedno po ceo dan. Nije postojao još internet, iako je postojao, do Srba još nije došao. Mobili nisu postojali i mnogo smo se družili, šalili, zezali, pa Boga mi, to je imalo neku svoju vrednost. Kaže David... Moj komšija vojno lice u penziji, dok nije umrao, svaki dan, 365 dana u godini, kupuo je po 4 kila leba. Iako su živjeli samo on i baba, bojao se da ne nestane hleba, a on jadan gladovao u ratu. Moj deda ti je bio nešto vrlo slično. On je preživao kao dete Prvi svjetski rat, iz koga pamti strašnu glad, jer su mojim krajem prolazile bugarske rekvizicije. Nosile su sve što može se pojede, znači iz kuće, iz tora, iz ambara. I on pamti glad i on je stalno bio zabrinut da li ima dovoljno hrane u kući. To je to neko rano osjećanje gladi. Mi nismo to doživjeli, pa ne znamo. Znaš, ti ako si sit ili relativno sit, pa ti ćeš lako podneti neki period gladi. Ali onaj kome se glad na nivou deteta od 3 godine ukucala kao neko stalno osjećanje, ja potpuno razumijem zašto taj kupo 4 kila leba. Nije mu zameriti. Sjajno bi bilo, kaže Sale, da su mašine đavolja rabota, dovoljno bi bilo pritisnuti taster. Đavolja rabota je kad su ljudi poput Tesle vodonoše prosvećenim vladaocima. Pozdrav. Vrlo je teško ustanoviti, zato što mi brkamo stalno humanizam sa tehnologijom. Ne možemo da odvojimo te dve stvari. Čini nam se kad tehnologija raste, da raste sve. Dobar deo ljudi tako zaista i misli. Ja mislim obrnuto. Mislim da je nagli skok tehnologije uvek, mislim da bi mogao branim tu tezu istorijski, da je nagli skok tehnologije uvek dokaz opadanja, odnosno poživotinjenja čoveka. Verujem da je tako bilo u vreme piramida, mislim da, kažem, mogu da branim tu tezu, mislim da je tako bilo verovatno i u vreme Aleksandra Makedonskog, i kad dolazi do opadanja helenskog materijala, pada Sparte i tako dalje, u to doba već da dolazi do kvarenja ljudskog materijala kad tehnologija narasta. Mislim da to može se braniti, ta teza, naravno, sa opasnošću da možda i pogrešim u nekom slučaju, međutim, to je to. Tehnologija nije
isto što i napredak. Tehnologija nije isto što i progres. Kako su tehnologiju imali Mozart i Beethoven ili kako je tehnologiju imao Michelangelo, morao da pravi sam četke, kamoli nešto drugo, da bi bio slikar. Nije mogao da ode u prodavnicu da ih kupi. Tako da, ne znam, vrlo je teško tu pametan biti, ali nisam siguran da intimni osjećaj sreće uopšte vezan za tehnologiju. Bane, pomoć Bog, brate Milane, danas si nadmašio sam sebe, jer si pogodio srž problema, nas 99% slično misli, ali se očito moramo bolje organizovati protiv onih 1% baksuza. Hvala ti od srca i čujemo se preko fejsa za neke sitne dileme i sugestije. Bane, da. Bane u svako doba. 1% organizovanih, koji imaju naravno i finansijsku zaleđinu, svakako ima veće šanse na uspjeh nego 99% rasutih bez finansijske i medijske podrške. To što mi mislimo ovako kako mislimo i verovatno, ja ne znam da li baš 99%, ali u svakom slučaju ja verujem da ta većinska Srbija u principu nije ni tamo ni tamo. Većinska Srbija je ko je prvi ćapi, koji se prvi nametne. To možda nije lepo reći, ali mi se čini prilično očiglednim. Postoji jedna Srbija koja je, ajde da je zovemo uslovno, onako kako je već podela napravljena, da je zovemo prvom Srbijom, onom običnom, standardnom Srbijom, ona je mnogo brojnija od druge Srbije. Ali je sve na strani druge Srbije. Mediji, novac, sve se nalazi na njihovoj strani. Organizacija, inostranstvo, sve na njihovoj strani. Na strani ove prve Srbije se ne nalazi ništa sem, to treba budemo potpuno svesni, sem spremnosti da izdrži. Mi smo vitalniji, žilaviji. I izdržat ćemo. Izdržat ćemo. Ali da će biti lako, neće biti lako. Vidiš i sam da je jala i vrana skočila, da su ovo vrlo teška vremena i da će nam izdržljivost biti potrebna isto kao našim precima kad su prelazili Albaniju. Potrebna je velika izdržljivost, nećemo preći Albaniju, ali ovo što prelazimo u kulturnom, u društvenom smislu, jeste jedna vrsta prelaska Albanije. Možda ne moramo peške preko Albanije, ali ovo što moramo da istrpimo nije ni malo naivno. E sad, većina Srba verovatno bi uz koliko toliko korektne medije sasvim drugačije razmišljala. Uslovni refleks, onaj o kome sam govorio, o Pavlovu i uslovnom refleksu, pogledaj samo kako radi. Uslovni refleks ti je obrazovan, posla nema bez partije. Znači, prvo u partiju pa dobiješ posao, imaš uslovni refleks, ideš po poslu u partiju, a ne na biro. To je danas ova Srbija. Ljudi su bukvalno uslovljeni. Možda ne tako bukvalno kao onaj pas iz eksperimenta, ali jesu uslovljeni. Sad on očekuje ovo ili očekuje ono, on tačno zna koji je način da se to završi. Tako da verujem kad vidi šefa na televiziji, partijskog šefa, da mu krene voda na usta. Nije nemoguće. Goca kaže, razlika među ljudi koji žive na selu i onih u gradu je što seljaci, po znacima navoda, žive i zadovoljavaju život u njegovoj suštini, dok građani podržavaju njegovu formu. Nije loše sročeno, Gordanija, otprilike tako nekako i jeste. Mi ovde živimo virtualno. Sve pitanje dana kad ćemo početi zalivamo plastično cveće, kao u Beketovim dramama. Počnemo zalivamo fikuse od plastike. Grad je potpuno lažna jedna pojava, samo što mi to ne možemo da ocenimo na pravi način, jer živimo danas u ovo vreme. Šta je Srbija imala? Mi smo 1500 godina živeli u državi, u zemlji bez gradova. I ono što je bilo gradova, nisu bili naši, nisi mogu da uđeš u te gradove, živio si u planinama. Ko danas uopšte može zamisliti zemlju bez gradova? Da li neko može sebi da proba, da pronikne, da zamisli, da domašta zemlju bez gradova? Zemlju bez superstrukture. Obližnji lekar se nalazi prvi u Carigradu, jedno 500 km odatle. Ne postoji ništa. Sad kažu, to je primitivno. Pa možda je to primitivno, ali tako bilo. I šta mi sad iz toga zaključujemo? Grad je potpuno jedna virtualna, lažna predstava, opsena. Potpuno opsena. Pa mi smo sad naučili tako da ga teramo, živimo u gradovima i mislimo da je drugačije skoro i nemoguće. Međutim, čitava istorija pokazuje na različitim područjima. Budu gradovi, pa se isprazni. U nekom trenutku, kad opadne osjećanje života, Rim je pao sa 1.100.000 stanovnika. Rim koji se vekovima pre toga punio, u jednom trenutku je došao kraj, raselilo se, nestalo,
opet se otišlo na selo, opet se živjelo, pa se opet nešto napuni, pa se isprazni. Cela istorija o tome govori. Ne postoje večni gradovi, iako je to teško razumeti iz perspektive 21. veka. Ne postoje večni gradovi. Postoje London kao grad, ali ono vreme kad je nastao bio je manji od Niša, ne znam koliko to znate, da su u 15. 16. veku da je Niš bio veći od Londona. Nije London uvek bio velegrad i neće uvek biti. Ni Njujork, ni mnogo šta. Gde su danas Samara, Velika Aleksandrija, danas malo bolje od Selendre u Egiptu? Gde su danas ti veliki gradovi? Nestali su. Nestali su. Atina je zadugo bila nestala, pa se vratila sad. Dugo nije postojala uopšte kao velegrad. Postojala je kao toponim, ali ne kao velegrad. Tako da je cela ta istorija civilizacija zapravo jedna gore-dole šetnja. Mi se sad nalazimo u takvom nekom momentu da nam se čini da samo se popnemo na prste, dohvatit ćemo nebo, a nikoga nikad nije dohvatio. Pod najvećim pritiscima, kaže Švalerija, nastaju najbolji dijamanti. Pritiscima, pardon, da, shvatio sam odmah o čemu se radi. Naravno. Evo, pokazuje mi tonski snimatelj da je vreme da završam emisiju. Šta bi ja bez vas radio? Veki, crni veki, čak još jedna poruka mi je stigla, pa da pročitam i nju, da ne bude da sam... Samo da je nađen gde je, evo je. Aska kaže... Gde je početak poruke? Živo jednog dana vremena jedan čovek, njegova svetost je bila tako velika da su se čudili čak i anđeli, dolazili su sa neba samo da vide kako je moguće živeći na zemlji obući se u takvu svetost. I anđeli su jednom rekli Bogu: Gospode, daruj ovom čovjeku dar čudotvorenja. Hoću, odgovorio Gospod, samo pitajte da li on to sam želi. Anđeli upitaše sveca, da li želuješ da daruješ zdravlje samo jednim dodirom ruke? Ne, odgovorio svetac, bolje da Gospod sam to čini. A da li želiš da imaš takav dar krasnorečivosti, čijom silom bi obraćao grešnike na pokajanje? Ne, to je u Božim rukama, ne u rukama slabog čoveka. Ja se molim za obraćenje grešnika, ali se ne obraćam. Da li možda želiš da privlačiš sebi sijanjem vrline i da tako proslavljaš Boga? Ne, i tako dalje, i tako dalje. Ajdemo što kaže dalje do kraja. Na kraju je svetac se slomio pred argumentacijom, pa kaže: dobro, želim da činim dobro tako da sam za njega ne znam. Anđeli se zbuniša i onda odlučiše: neka senka ovog čovjeka koju on ne vidi iseljuje bolesnike, olakšava tuge i žalosti. Od tada je tako i bilo, gde god bi se ovaj svetac pojavio, njegova senka je pokrivala zelenilom ugažene staze, vraćala je vodu potocima koji su presušili i tako dalje, ali on sam nije znao za to, što je najbolje. Pozdrav Milane, kaže Cviko, pozdrav i tebi, Cviko, sve najbolje ti želim i opraštamo se od vas danas. Vek i ja smo sa vama ponovo, ako se ne varam. Kaže, kad počinjete sutra, treba bi da ispratim celu emisiju, sutra nema. Emisije subota i nedelja, nema emisija kod nas, osim Bilja Đorović, ona ne zna da radi sutra uopšte Bilja. Niko ne zna. Ako u dva čujete da ide Bilja Đorović, onda je to. A Veki, ja smo sa vama ponovo tek utorak. Tako da u ponedeljak će biti samo ženski deo ekipe ovde. Ovaj muški, mačoistički deo dolazi tek utorak. Želim vam prijatno popodne.